here we go now. Ostavili i bindove. Uh-huh. I ja mu kažem, brate, ne možeš da veruješ, postoji ova emisija. Znaš kako radi ljudi? I ljudi rade dobar posao. Još carevi ostavili bindove, brate. Možda carevi si, ne. Zamisli. I sad si mu poslao link. I onda mu pošaljem link, a mlađa se nađe pametno kaže, a da, ali ovi smokovi više ne važe, promenili su ponove. Updateovali su. Ali nisu ih menjali na Ancientu. Nego mnogo tako da gledam emisije da više ne znam kada je šta, razumeš? Morao sam i ja da ovaj, malo zapnem i da naučim neke smokove. Sad ne znam, ovo su svašta promenili. Pa kad ima smisla. Nema uvek smisla. Nema. Ali dobro, Bože moj. Da. Ovaj, dobrodošli u još jedan Linked podcast. Čovjek kog vidite, ne sad već vidite mene, ali čovjek kog vidite u kadru sad. Dobro, navežbat ćemo režije ja još ovo. Ali je naš današnji i vaš današnji gost. Čovjek koji nikad ne gubi opklade kada igra u hranu. Omiljeni lik na svetu mu je Ronaldo. Ako se iko pita ko je Ronaldo na pogrešnom mestu. Sponovala mi se još jedna voda. Eto, sponovala si i voda. Kad ima dva spona za vodu. A? I, najbolji igrač na petoparcu na malom futbolu koga ja znam. Mladen Jurić, dami gospodo. Mnogo hvala na ovakvom uvodu, poštovani Đorđe. Reče, Mlađe, dobrodošao na emisiju. Bolje vas našao, da. Sa moje leve strane, vaš već dobro poznati domaćin, najbolji i najveći stručnjak Counter-Strike na ovim prostorima, Vukan Svojić. Ej, bolje vas našao. Ja. I Đorđe Đurđe, najbolji host. Gost. Najbolji, pa dobro, ali to je, mislim, radit ćemo. Biće nekih LAN eventova, najbolji stage host kojeg ja znam, sigurno. Nije bilo dugo, da. Nije bilo dugo nekog takvog osjećaja. Pa ja evo ubeđujem Mladena Jurića, možda ćemo nešto izgledati. Duše, kada vidim Borga u onoj koleđici, dobro, dobar je Borg, vidi. Tu su mi dobar je Borg, ali nisi video Leška u akciji odavno, u toj ulozi. Da. Da, ali da, eto, pomenuo smo Borga. Baš je dobar Borg. I sad smo ga gledali u Katovicama. Nekako je, kod je rođen na Bini, a on pa, inače je radio. Znači. Pa nije, dobro. Ja sam... Ne znam da li si vidio onaj moment u Katovicama kad je bacio, ono, pogodio nekoga u reži i publici. Da, morao si izvinjati. Mislim, ne znam da li je direktno pogodio neko, ali bio u zonu, valjda nije očekivao da će baš tako da leti, pa je kao... Ja se izvinjavam, da, baš je ono... Mislim da je, jel to bio onaj moment kad je rekao nešto na poljskom, pa mu je ta tabla bila potrebna da bi izgovorio kako treba, tako nešto smo uhvatili. Dobar je Borg. Pa najbolji je Borg. Da otvorimo i ovu emisiju kao što smo otvorili prethodno, ja mislim. Može, meni se dopada, evo ja neću da ti mnogo smetam, mnogo mi se sviđa ovo izdanje jer je nešto Svojić svašta pripremio. Znaš, nije svašta, samo malo da, ono, implementiramo neke stvari, ne izmišljamo toplu vodu, ovo ljudi već rade, HLTV podcast ovo radi, imamo pitanje za publiku, to smo imali i prošli put, sad imamo i grafički to da prikažemo i mene zanima odgovor vas dvojice, pošto je onako individualno pitanje, a ljudi stvarno, ja mislim da veruju u ovo, da ako imaš bolje skinove, da bolje igraš. On je pitanje. Ovo, vidiš čemu ti pričam, ja sam ti rekao da mnogo ljudi... Mnogo mi se sviđa pitanje, ne, bez sve šale, toliko ono edgy, u stvari kao očigledan je odgovor. Ovo je čak dokazano. Da, očigledan je odgovor. Naučno dokazano. To ti je uticaj psihe na mali mozak. Na baš ti misliš mali da pomaže? Siguran sam, ne mislim, siguran sam. Zašto? Zato što mnogo stvari koje vidimo, mislim, vizualizujemo, na koji način pomeramo nož, recimo skin, ali izvini, ne skinovima, samo nož. Samo nož. Aha, apsolutno, puške ne ulaze u priču. Apsolutno, nijedna puška ne utiče na igru, osim noža koji ti vizualno daje zamah da ti uradiš neki skok kako možda želiš, drugačije to ne izvedenje kuhinski nož. Možda i sečeš ovako nešto usput i to je to. Tranžiraš malo. Tako je. Tako da za kretnju i za moment sam ubeđen i siguran sam da zamenjen skin pomaže, dok za, na primjer, Kala Šemicu, to samo nije bitno. Ali, kažem ti ja, ali, znaš ti koliko ljudi veruje da ovaj ovo? Priča ovo. Ne, siguran, mislim. Ali ovo je većina, bez zezanja. Ja mislim da će nam publika to pokazati, ja mislim da smo ti i ja u manjini. Možda nije dobro pitanje skin, nego možda pitanje nož, ali... Dobro, skin noža kao, da. Skin noža, da, sve ostale skinove su baš zaista nebitni. Ali, a dobro, sad imaš tu i rukavice. Dobro. Ne, nož. Konkretno nož, koje rukavice nosim, kapiram. Ok, mi je možda i malo lepše, ne utiče mi puno na igru, ali nož mi utiče. Znači, ja moram da proverim da li ja sam dobro razumio. Ja kontam da ti i ja imamo isto mišljenje. Pa verovatno, da, čini mi se. Absolutno. Ali čekaj, ovo me zanima sad. Ok, znači ti evo, igraš partiju s običnim skinom. Gledaj sad, imam predlog jedan. Znači, šta ti je najobičniji skok, miraž, prozor na kraća. Dobro, tako. Nije svakako, moraš to malo da navežbaš, ajde, nije. Ja sa nožem, 10 od 10, sa default nožem padaš triput. Uf. Evo, ajde, šta, hoćeš u klopu? Hoćeš da podignem uloge?
Možemo u klopu, ja samo u klopu. Ne, kaže se zamenite uloge. Nećemo u klopu, nego ti skačeš sa nožem, a ja skačem sa defaultom. On mi je rekao i Bucks, pa kad sam skočio 5 od 5 od ustoja. E, ali evo da napravimo stvarno test, pošto ti veruješ da se bolješ. Pa ne, on ne veruje da postoji razlika. Ja ne mislim da postoji. Ja ću da pokažem na njegovom primjeru da postoji. Neka skoči sa običnim nožem, pa neka skoči sa... Može i tako, okej. Ali isto bi volio da probaš i ti. Nikakav problem. Sve to je spremno. E, ali dobro, zapravo je odlično pitanje, Svojke, bravo. Misliš, šta ovo znači? Nije sad ovde da mi pričamo o tome i to je to, nego to, na to pitanje treba vi da odgovorite šta to znači. Spremni smo za vaša uključenja, da? Tako je, imamo i glasanje na Instagramu i to smo uradili umeđu vremenu. Tako da, na isto ovu temu, isto pitanje na Instagram. Ne koristim social media. A da bacite glas. Duše, Instagram je danas nešto bio pao, valjda radi sada. Ja mislim da radi. Nešto je, bio je problem. A dakle, za sve one koji hoće da se uključu uživo u emisiju, link za naš Discord server će vam izaći na YouTube chatu. Tamo kliknite na link, uđete na naš server, linked podcast soba, javite se i naši admini vas kontaktiraju. Kada budete čuli naš glas, znači da ste u programu, pa se čujemo. I slobodno, uključenja kreću odmah sad, tako da režio tamo signalizirajte kad imamo neko na vezi. Nemojte odmah da mi zamerite odmah da nekako se ogradim. Morat ću da vas prekidam. Naravno. Jer nam se prečesto dešavalo da se neko uključi i da čeka 5-10 minuta jer se mi onako zaletimo, ali ja ću malo da vas prekidam. Na ovo igraćemo se. Pa da, napravit ćemo neki sistem. Znaš šta mene zanima? Ajde, šta tebe? Imamo uvodno pitanje za vas. Idemo, može. A to je ono što mi negde ljudi već znaju, Mladena Jurića i gde je igrao i sve već. Ali mene zanima jedna stvar o kojoj smo, ja mislim ti i ja pričali možda čak i uživo, a više puta privatno. Kako dođeš do toga da ti Simple pokloni sub na svom kanalu? Aha, da, eto vidiš, zanimljiva situacija. Čekaj, šta? Jer to nije... Da, ja sam vidio sliku. Jer to se ne radi samo o Simplu. Ti generalno imaš takav odnos sa svim igračima. Pa ne, dobro, to je bilo vato slučajna neka situacija. Slučajno, da? Da, ne. Kako je skroman. Ne, stvarno sam skroman. Ja sam, mislim, iskreno ušao sam par puta njegov stream i on mi ostane upaljen, a mi možda igramo neki counter ili nešto drugo, ili dotu, ili pratimo nešto. Peto, a stoji upaljen stream i sad gledam 2-3 streama, hvala Bogu, u ovom modern dobu svi imamo po 2 monitora, pa to možemo da iskoristimo. I ja sam ubeđen da je on verovatno giftovao svojim, tipa gifted 20, 50 sabova, 100 sabova, nije ni bitno. Onda sam ja upao jedan od tih, pa si ti dobio sliku. Ne, ali ja sam ozbiljno mislio da je on giftovao tebi, jer me to ništa ne bi čudilo. Jeste li giftovao meni? Pa ne, ali u smislu da je video tebe u chatu i giftovao ti, jer to mene uopšte ne bi čudilo, znaš kakav je Jure. Jure može da prođe i da se dogovori sa bilo kime, bilo gde. Ti znaš Jure to u tom, da kažem, obliku, a onda odeš u Brazil i slažem se. 1000 ljudi i Fallen vidi njegovu glavu. Jurik, To ti pričam. I vidi, ja sam se zabezeknuo kad smo bili u Berlinu. Ti od tada si proputuo s Juretom još više, mogu misliti da imaš još više priča, ali to je neverovatno. Kako? Dobre, jeste. Otkri nam tajnu. Ne, nego mislim... To je pitanje. Zato što mi stvarno ovde u Srbiji, mislim kad kažem u Srbiji, mislim na ceo Balkan je stvarno je tako, baš nam je gostoprimstvo na jednom mnogo visokom nivou, taj popularni hospitality, što bi se ljudi izrazili, da je jednostavno kada god neko dođe, kad god imamo neku vrstu turnira, komunikacije, da li je podcast, da li je bootcamp, da li je bilo šta od toga, ti nekako trebaš da pomogneš tim ljudima. Ja, mislim, mi naravno kao relog i između ostalog ja kao neko ko je u tom delu zadužen za vrstu bootcampa, samo im uvek pomognem šta god da je u pitanju od nekih najglupljih, najjednostavnijih stvari do nekih možda malo više komplikovanih. I onda kada ti nekome pomogneš i ja stvarno nekako ne smanjujem to koliki su oni, koliko je zapravo Fallen veliki svi ti ljudi, ali mnogo puta se desilo, smo im izašli susreta, su oni jednostavno to primili onako drugarski, nevezano za posao kojim se oni bave, kojim se mi bavimo, jer smo radili neke stvari koje apsolutno nisu vezane za posao, da ti nekome pomogneš i da nađe stan i da nađe smešta i da se preseli i radna viza i svašta nešto. I onda to oni jednostavno vrate jer ti nisi fan više u tom momentu, to su ti nekako poznanici, neko možda prijatelj, neko možda saradnik danas, sutra, negde neki posao može da se iz toga izrodi i oni svi nenormalno vole Srbiju, jer u vreme korone smo im izašli u susret kada niko nije i između ostalog Brazil sada ima toliko predstavnika na majoru da je stvarno fenomenalno da toliko Brazilaca je prošli kroz naš prostor da zaista sada možeš da ih vidiš na najelitnijem takmičenju na svetu i onda je to negde kad sabereš i oduzmeš, još se viđaš sa svakim turnirima, je čao, onda nekako je to postane normalno da se oduševiš nekome koje je pun energija, hvala Bogu, mi svi ovde smo toliko puni energije da nam se svi oko obradaju.
Znaš šta me zanima, sad ti si tu najviše si sa svim tim igračima koji nam dolaze u bootcampove i sa ostalim članovima tima. Zanima me da li postoji neka zanimljiva priča, ne moraš da kažeš ko je u pitanju, ali nešto da je neko bio baš zahtevan ili baš naporan oko nekih detalja, sitnica koje ovako sa strane mogu da izgledaju pa mislim, potpuno bezazleno. Meni sad jedino što pada na pamet je kada smo zatekli da ljudi kuvaju u sobi ovde. To je jedino, ne znam da li to neko zna tu priču, ali da je jedna kineska ekipa, svašta nešto su zahtevali, bili su tu 6 meseci, kao okej, već su se srodili s nama kao inventar. I u nekom momentu, ja se sećam da je Mika prošao kolega, da... Onako, kroz prozor sobe, ovako malo pogledao. Izlazi para. Da, izlazi para, a ne, nije šala, stvarno izlazi para. Oni su kupili meso, onako, kao neki veliki... Rešo. Pa rešo, da, ali sa šest, to je kao velika neka posuda, sa šest nekih kao manjih delova kao odeljaka, gde ti u ovom jednom imaš ovu, a u stvari je sve supa. Osam kamenova. I ti sada, to je sve supa i to je toliko veliko i tebi dim ide gore. Mislim, ok, ti imaš ventilaciju, ali on nikak kuva u sobi. I ja sad će Mika ovako prošao, iskrivio glavu, otišao do nas do kancelarije i kaže, ljudi, ovi kuvaju. I to je to sad drugo. Da, ovi kuvaju. Sad, bilo je smešno. Šta kuvaju? Sad će se smo otišli do sobe i kroz prozor, brate, njih šestorica kuvaju, okliču, kao onaj... Rezalice. Ne, kao korean barbecue, ono što ti pečeš, razumeš, u live-u, okrećeš sve. I mislim, to nam bio šok da neko kuva u prostoriji gde se igra. Mi kažemo ljudi, mislim, kao, ha, okej. Da, nije problem. Ono je kao, okej, nećemo više kao... Mislili smo da je to okej. To je jedna od stvari koja stvarno svašta nešto možda očekuješ. Ja sam znao priču, što zaboravim. Ja sam znao ovu priču, ali ne ovako dobro. Ne, realno, ljudi kuva ima ljudi, to je kao korean barbecue kada imaš uživo u sobi 6 ljudi okriće, mislim, kuva supu, brateša. Iskreno... Da, aj svakim čas. Svakim čas. Da, svakim čas. A dobro, ili ima nešto s druge strane, neko da je ono oduševio nekim ponašanjem ili šta znam, to možeš i da kažeš ko. Pa, ajde, pohvale u pitanju. Ne znam, u principu, kako ima i ne znam, manje i veće sobe kod nas, gde jednostavno uvek ima, naravno, prostora za sedmoro ljudi, ali nekad imaš mnogo veće sobe, gde se ljudi osjećaju komfornije, vamo tamo. Sećam se da je FaZe insistirao da budu u maloj sobi. Ja nemam problem, ali ih pitam. Je li to ova sad nama najbliža? Da, najmanje, da. Oni su često tu bili, nisam uopšte razmišljali. I sad oni zahtevaju manju sobu i sad... Ja uvek hoću ok, da idem, ako je slobodna veća, da imamo veću, ima više prostora, što ja znam. Oni kao, pa ne, kao, kad daju fist bumpove, kad kao udaraju petice, bliži su, osjećaju se kao ekipa i žele da su što bliži. Mislim, ok, nisu u drugim sobama, oni nešto previše razvojeni kao to, ali, beto, mislim, taj... Zanimljivo. Eto, vidiš, a za to što si rekao, ja imam jedan primer, jer smo radili u tom trenutku, ja mislim, da li neki možda Dallas ili... Neki turnir koji se završava kasno uveče, a bili su tada u tom trenutku Fallen i ekipa, ja mislim da su tada još bili u Imperialu, možda čak i u Mibru, možda je bilo baš davno, ali sećam se, oni su valjda izašli iz bootcampa i sutradan idu na let ili šta već, mi smo izašli, završili smo kastovanje nešto kasno i na šanku kod nas bila je poruka od Fallena. To nam se dešavalo, ostavljali su poruke, ali Fallen je ostavio poruku i zahvalio se. Ne znam da li napisao baš nešto na srpskom, verujem da si ti to vidio. Ima par reči, pričao on i na streamu. Na streamu govorio o srpskom. To bi bilo ono naš, wow. Dobro, jeste, damo, stvarno. Ja nemam više pitanja. Ne, ovo što sam pomenuo, Jure, za taj tvoj pristup ljudima i to je skill, ja svaka čast. Ne, hvala, ali to je samo jednostavno da, mislim, na neke stvari ti ne možeš da utičeš kada si preko na turnirima, pogotovo. Da, na primjer, dešava se na turnirima kako ljudi, svi ti negde veći turniri, ja bih voleo i ja se nadam da ćemo u nekoj bližoj budućnosti, kako evo, sarađujemo i sa Mozartom i sa ostalim partnerima i sponzorima, čak i nekog da pošaljamo na neki veliki turnir, ja sam čuo da se to nešto spremamo, sad ne znam, vidjet ćemo da će biti neki giveaway, da se neko javi, da neko možda ode u Keln, razumeš, da gleda, ne znam, nemam pojma. Recimo, ali je, na primjer, nekad to malo teže određeno, jer mnogo velika hala i ti ljudima dodeljuješ paseve ili, recimo, narukvice različitih boja ili određene akreditacije koje ti negde daju da uđeš, a negde ti ne daju da uđeš. Na primjer, sada u Katovicama ti faktički, ako imaš jedan deo ispred scene, ti možeš sa dve strane da uđeš na taj, recimo, prostor ispred scene partnera, za kako bi ga, Parter, da, ne znam kako bi ga drugačije nazvao. I sada tu su smešteni ljudi koji su, recimo, partneri, porodice i ne znam nija šta, i imaš dva ulaza. I sa jedne strane možeš da uđeš, sa ove druge ne možeš.
Ja pitam čovjeka zašto. Dolaziš na isto mesto. Dolaziš na isto mesto. I sad, na primjer, ti ako želiš da uđeš s ove jedne strane, on ti kaže ne može, ti obiđeš ceo krug i uđeš s ove druge strane i dođeš do njega opet. A to je Jure radio. To sam radio, jer ja ne mogu drugačije da objasnim čovjeku da ja mogu da uđem tu, ali da mi samo on ne da. I onda sam ja našao čovjeka i on mi ne da da uđem. Ja rekao, ali stvarno, tu mogu da uđeš, on kaže, ne može, ne može. I ja odem, ne mrzi me, ja odem, obiđem cijelu arenu, uđem s ove strane i dođem do njega, rekao, ja ušao sam. Kaže, pa dobro. Ja rekao, ali koja je poenta? I onda to nekad zna da bude stvarno neverovatno i, da, da. I onda ti moraš tu da budeš malo bezobrazan, jer u drugačijem ti si nadrljao. Da, to si, nešto drugo. Da, to si meni pričao na početku. Kaže, samo se ponašaš kao da si oduvek tu. Kao da si organizator. Kao da si ti organizator. Kaže, imaš taj stav, prođeš, krenješ pored obezbeđenja i potpuno imaš onako izraz lica kao da si tu svaki dan, svakog sata. Ne, ne, to je to. Ja sam se šokirao tada u Berlinu, jer mi nismo imali propusnicu. Svojki mi smo organizovali Berlin Match. Jer mi nismo imali propusnicu ni za šta. Mi smo otišli bez ičega. I do kraja majora smo išli gde smo hteli. Jer je Jure došao i rekao, e, mi smo ti i mi ulazimo. I tako se i desilo. Ja sam u jednom trenutku ono ostao sam, vi ste se vratili. Jasno. Ali do tada su Jure i Miša i svi bili tu, Jure, glavnom. I ja, kad sam ostao sam, ja sam, ljudi su valjda navikli, ja sam i dalje mogao da prođem. Da, si tu sam. Cijel, da. Ali, na primjer, nema šanse da bi sam ako snašao ti, taj tvoj mindset to, da si da, meni, se stvorio tu. Meni je to ranije pričao Bajica, kad je bio prvo na nekom gameskomu davno, onako krupan kao igrač sada Dote. On kaže, ja sam igrač i samo prođe. I kaže, nikoga ništa nije pitao, dok u jednom momentu nije pitao neki čovjek, ti si ti igrač. I on kaže, pa da tu s ovom ekipa, kaže, koja ekipa, da ti je beč, pa kao nemam. Pa ne možeš da prođeš. Kaže, mogu, prolazio sam. Pa kaže, sad ne možeš da prođeš. I onda posle toga nije ni probao. Jer je na kraju shvatio da mora da ima beč. Eto, probajte na sljedećem nekom turniru. Da. Ne znam šta da vam kažem. Možda uspe. Možda uspe. Ja sam ne znam kad smo mi radili prethodni podcast. Koliko je prošlo? Jel se igrao tada Remar? Nije? Ne. Nijedan? Ne. Pre Evropski? Ne. Ne, sve je bilo pre, odakle pre Aremarova. Hoćete možda nešto ono, kratko da se dotaknemo Azije, Amerike ili ste planirali da... Pa možda Azije na kratko. A u Americi treba pričati likvidu, jer je sad najskorije bila i mislim da je sveže dosta i ima tu i Liquid priča i ima i dobrih priča. Ima Imperial priča. Jest. Imperial je... Pa dobro i Furija, mislim. I Furija, slažem se, i Furija. Ali da. Imperial je mene posebno, na primjer, to pozitivno iznenadio. Jasne. Jer su oni morali potpuno da odu u neki taj kao rebuild. Vini je preuzeo da vodi. Doveli su između ostalog dva klinca, jedan od kojih je još imao tu neku, mislim da je igrao u Furia Akademiji ili tako nešto, i doveli su dečka koji je bio streamer. I Vini je posle u ovom pobedničkom intervju za HLTV rekao, njega su uzeli, on nije igrao. Ovo je njegov bio prvi LAN turnir u životu, on nije igrao prosto, ali su oni videli potencijal, uzeli ga. Ja mislim da on za Imperial ima u posljednjih 3 meseca 1.15 rating, nije i najbolji igrač, ali opet imaju... očigledno su pogodili. A onda imaš jednog Henija i Phelpsa, Henija koji će ići na svoj prvi major još od Krakova. Tako da... Pritom i tu je dobra priča, Heni i Zak zapravo tu ponovili uspeh. Da. I pritom, ono što je najimpresivnije od svega, to vidjet ćemo kad bude došao major, da li je to stvarno tako ili nije, jer oni su igrali protiv Energy M80 i Pain. Dakle, igrali su protiv dobrih ekipa, ali nisu igrali protiv Furije, nisu igrali protiv Liquida, nisu igrali protiv Complexity-a, ali su izgubili 14 rundi za 4 mape. Da. Oni su dobili 2 best of 1 i dobili su best 2-0 of 3 pain, lagano. Da. Mene sad tu više zanima izjava Eliža koji kaže igrali smo protiv najbolje ekipe na RMR-u Furije. Obe ekipe, znači i oni i Liquid su igrali protiv najbolje ekipe na RMR-u Furije. Znači, to bi značilo da svi ti ljudi gledaju Furiju kao najbolju ekipu na RMR-u. Ja verujem da niko od nas nije gledao Furiju kao najbolju ekipu na RMR-u. Pa sigurno nismo. Mislim, meni je možda Furija i malo veći pobednik u odnosu na Imperial. Ajde, možda svi ovi argumenti u pravu si, faktori idu u korist Imperiala sa novim igračima i to je Vini rekao, obojci je data šansa i pričao je čak ko je tu bio u opticaju i zašto se odlučio za neke nove mlade nade. Ali Furija iz tog razloga je meni, za mene malo veći pobednik jer su oni uspeli da pobede u direktnom duelu i Complexity i Liquid. I negde su se na taj način postavili. Je, pa mislim, u koju poziciju nas je dovela Furija svojim igrama, da kažemo da je veliko što su se kvalifikovali na major ajde u tom stilu kao najbolja ekipa se, ali u Americi. Ja ti garantujem, mislim, za njih bi to trebalo da je... Ja ti garantujem da, na primjer, da pred RMR, da si, na primjer, dao olovku Svojketu,
da bi mu Furija bila među poslednjim ekipama koje bi... Pa po rezultatima bi, sigurno. Ne, zato ti kažem, u smislu, negde bi možda dao nekom šansu, ok, naravno, Liquid, Complexity, to bi upisao, može čak i Pain i sve to, ali Furiju bi negde držao kao neku ekipu koja baš je toplo hladno, baš je ono EKG, što kažu, gore-dole, bez pravila, ali eto, svaki čas, meni je iskreno baš drago. Meni je isto drago i slažem se, impresivno odigrala Furija, ali meni je impresivnije samo zato što mi se čini da je ovo za Vinija, Imperial neki naravno. Novi početak od naravno. Samog ono, od ničega. Da, od Furija smo ovo očekivali čak i ranije, jel? Tako je. Ali mene su oduševili u smislu igraju dobro. Sad, čak mi se čini da bi mogli da igraju još bolje, jer izgleda da su pronašli napokon kako to treba funkcionirati između Fallena i Art. Ja sam se htio da pitam, ja sam se izgubio, ja ne znam ko sad vodi trenutno. Art vodi, ali on rekao intervju, on vodi, Fallen uskoči kad on misli da treba, Gary trener uskoči kad on misli da treba, imaju Jurija koji je takođe tu glasan, tako da mislim da su napokon pronašli dobru dinamiku kako to treba funkcionirati. Jer je, ja mislim da je Art mora da bude in leader, nažalost, zbog svoje igre. On igra na osjećaj, on će praviti rizične poteze i oko toga verujem da koluje za ostatak ekipe. No. Fallen je sušta suprotnost od njega i ja mislim da su oni našli tu neki sada dobar balans. Čini mi se, ja mislim da, ajde, evo, već na RMR-u da vidimo da li Furija može da odigra dobro i da, ja bih rekao da je za njih neki cilj da uđu u onaj sledeći stage. Oni su u onom sada... Prvom, pa oni su valjda u prvom. Promenili su imena. Da, nije više Challengers. Sad je Elimination. Elimination. Ili ne, Opening. Opening i Elimination. Furija valjda u drugom krugu. Complexity. Complexity je prošlo. To je još jedna stvar koja meni apsolutno nije. Tako je. Ja sam te osam pitan da li neko zna pravilo, jer ja sam pokušao da nađem, ali... Ja sam našao leaderboard. Eto, nisam spremio to, nisam produkciji poslao, ali možda mogu da izgooglaju. Dakle, Valve... CS2 ranking ili nešto. Ja sam našao doduše na nekoj ono third party stranici, ne znam kako se tačno zove, Valve ranking ekipa. Da li je tačan, ja ne znam. Ali po tom, čak i po tom rankingu, meni nije jasno kako je Complexity u top 8. Jer Complexity ima manje bodova tih Valve-ovih. Čekaj, ne razumem, Sani, šta sad ti meni pričaš? Znači, Complexity je... Furija i Imperial su svoj RMR završili sa 3-0, da. Complexity da, se da. Tukao sa Liquidom u poslednjem meču i Complexity ima prednost. Tako je. Tako na je. Osnovu zbog Valve ne... ovog rankinga. Tako je. To je možda malo bez veze, ali u redu. Mislim, da, postoji neko pravilo za koje ne znam. Ajmo na Valve. Ne, to je na osnovu, to je na osnovu rankinga i Complexity je po rankingu Valve-ovom prvi u Americi. Tako je. Bez obzira na to što su završili 3-1 na RMR. Razumem. Zato zbog posljednjeg majora. I poena koji su skupili. Ali pošto više nemaš direktne invite-ove na major, verovatno imaš neko pravo prvenstva. Ja verujem da G2 i da je završio sa lupom 3-2, da bi oni isto prošli u Legend Stage, zbog prošle Jesu prošli. Jesu prošli. Dobro. Tako, ne, ali su prošli 3-0. Da, oni 3-0 je G2. Da, ali oni su svejedno morali da čekaju da se završi. Znam, pričao sam sa Nikolom, čini mi se. Oni su morali da sačekaju da se grupa B završi, da vide ko će da prođe, da bi znali koliko, da li su oni iznad tih bodova ili ne. E, a da li čak li i mogu se desiti da G2 igra u ovom prvom stage. Ok, a da li, samo ti objasnim, moje pitanje je sada, da li bi se isto čekalo i da je G2 prošlo sa 3-2, a ne sa 3-0. Ne znam. Aha, dobro. Hoćeš? Kako svi dobijete? Sad ne znam da li je spremno, možda nije spremno. Spremno, može. Završimo regiju. Završimo. Aha, evo, spremno je, dobijemo. Hvala produkciji, hvala režiji. Izvolite, dobroveče, u programu ste. Dobroveče, moj ime je Matija, ili ti danče sa Discord servera. Imam jedno tri pitanja za vas. Jedno je kraćeg karaktera, drugo je malo... To je druga dva su malo duža, tako kažem. Današnje epizode, ali pitanje... Zona za nože, tako skinu. Tako je, da li se igra bolje ako imaš nož skin? A dobro, to je sad po meni, mislim, malo i komično sa neke strane. Stvarno, kogod smatra da neki virtualni skin će da mu promeni, da kažemo, skill ili način igra, to... Mislim, meni je više distrakcija, recimo, kogod ima neki dobar ili onako... skup skin, više će da gleda u njega nego što će se koncentrirati na igru, tako da po meni je to ima smisla. Bez smisla. Dobro, dobro. Mislim, Juri, tebi Fizzmap ne bude sad izostavljen. Čekaj. Izvolite. Sad ne možete da vidite, evo jasno. I ti su. Izvoli se pitanjima. Slušamo. Evo ovako, znači prvo pitanje, pošto ste počeli sa seedingom i celom tom pričom, znači oko toga kako je Complexity zapravo ušao Legend Stage, jedno pitanje mi se baš vezuje za to, znači meni nije jasno kako tačno Cloud9, ekipa koja je prošla 3-0 sad, znači u RMRB, kako ona nije uspela sad da upadne u Legends fazu? Mislim, zar nije do sad uvijek bilo pravilo da priča.
sve ekipe koje su 3-0 prolaze u Legends fazu i onda sad u zavisnosti od toga kako su se ostale ekipe koje su 3-1 ili 3-2, u zavisnosti kako su one plasirale, zar nije važilo da se po tome zapravo gleda ko će tih ostalih ekipa da uđe u Legends fazi, zar nije uvek zagarantovano bilo za te 3-0 ekipe da se one uvek tu nađu? To je jedno pitanje. Dobro, da, izvoli dalje. Drugo pitanje je vezano za ZVI-a, pošto sam vidio sad skorije da se cijela ta ekipa Montoya pomalo raspao na neki način. Broj je tišao u Australiji, sve će to znamo. A ZVI, šta će sa njim da se desi? Da li mislite da će, da li postoji neka šansa da se on vrati u Navi, recimo? Pošto recimo Peca prošli podcast spominjao za tu neku super ideju oko ukrajinskog Navi rostera. Sad koliko je to realno, ne znam, ali ta ideja je onako mi malo zapala za oko. Da li, šta mislite o tome? Da li postoji šansa da se on tu vrati i generalno mišljenje neko SDY-u gdje bi on mogao da se nađe? I okay, treće pitanje je vezano za Inferno. Konkretno, zašto se Inferno nije toliko igrao na Evropskom majoru? Da li mislite da ekipe ga sa nekim konkretnim razlogom izbjegavaju ili prosto nije još spreman za taktičarsku igru po nekim standardima proigrača za CS2? To je to u principu. I zašto su ga recimo ene ekipe... Ja mislim da nisam vidio ni jednu mapu na Evropskom RMR-u da neko igra Inferno. Da, ja Inferno je bio problem i na Katovicama, mislim da je bio jedan jedini na celom turniru. Hvala na pitanjima, sjajna pitanja. Hvala. I odmah ćemo da se bacimo na odgovaranje. Ajde, svaki, pa ne, nego to je zato cijela tema seedinga koju sam pomenuo je što meni nije jasno. Ako je ovo tačno što ja gledam? Dakle, samo da te prekinem pred svega, znači moramo, ne smemo da zaboravimo da je prošle godine bio jedan major, ali tako? Da. I da je pre toga smo imali i koronu i probleme, da se sistem malo promenio, da više nemaš na taj način nego imaš RMR-ove. Znači nemaš više minore, majore, pa nemaš direktne odlaske sa 3-0 u to, nego se gledaju i poeni prošlog majora i na osnovu toga imaš i close kvali za RMR pozvane ekipe. Znači sve to uključuje. Imaš tu par problema. Jasne, prvo što je prethodni major bio CSGO. Drugo što... Ja ću da izguglam, ali ja mislim da Kompleksni nije igrao taj major. Ja sam poručio sigurno da su oni nisu kvalifikovali. Zašto je problematika? Sad ću da objasnim. Kad je već pomenuo, kad je vrlo lepo Matija, veće, ako se ne varam, pomenuo Cloud9. Kompleksni je prvi u Americi. Ja pretpostavljam da su oni zbog toga došli do tog Legends mesta. Ili ajde, ono što se nekad zvalo Legends mesto. Problem je što oni kao prvi u Americi imaju 1434 boda. A Cloud9, koji je Matija pomenuo, ima 1520. Ali su u Evropi. Kakve to veze ima? Ako je Valveov ranking po tome koliko si bodova... Svako, evo ne znam da li Nuterica pokušava nešto da nam pokaže. Okay. Samo nam smeta... Da, smeta nam malo notepad, ali... Da bi mogli i mi da vidimo. Poenta je što svaka regija ima određeni broj slotova na svakom mjestu. Amerika ih je izgubila sve. Prethodni major. Kako oni onda nisu. Complexity... Ne, znači, meni je jasno. Ja mislim da mi je jasno. Dakle, ja se slažem s Juretom. Oni imaju onda jedan slot. Dakle, pretpostavljam da Amerika nismo ima... Nismo vidjeli ništa, dakle. Da, nema vez. Amerika ima jedan onda slot u Legends fazi. Jel možemo zovemo Legends? Kako zove sad? Ajde da... Ali zbog loših plasmana u nekoliko prethodnih majora, oni su to mesto izgubili. I ja kažem, ok, to je ono što sam ti rekao, sad je CS2 i možda Valve hoće da implementira neki novi sistem. Možda su oni sad vratili Americi taj jedan. Ali to mi nema smisla. Ok, trebali bi da pogledamo, da negde se malo edukujemo. Ja sam probao, ja sam probao danas, pisao sam Pec i Tgrisu ili kako već se izgovara, ali mi nije odgovorio. Jer ja pretpostavljam ako neko zna nešto o tome, to je on. Ali nisam dobio odgovor. Mene jako zanima. I što kaže, to su rekli, čini mi se, iz Furije. Art je pričao o tome. Mi smo 3-0. Imperijar je 3-0. Prošli RMR, kada ga već pominjemo, 3-0 ekipe su igrale za jedno Legend mesto, jer je tada postojalo za Ameriku. Tako je. Zašto se to nije desilo sad? Zašto Valve ranking... Ja razumijem da Valve ranking određuje, na primjer, seeding za RMR. Ali nema poente da se Valve ranking upliće u rezultate RMR-a. Ja se apsolutno slažem. Ja nisam znao da je to slučaj. Mislim... Uopšte nisam imao predstavu. Malo je, šta znam... Kontradiktorno. Da. Ja mogu da pričam za Inferno, to se razumem. Sad ako mogu da zamolim produkciju da nam pokaže te Legends ekipe, to je taj drugi stage, tih 8, stvarno nekako mislim,
svaka čast Complexityu i znaš da sam navijao za njih i nema šta i navijao sam juče za njih protiv Liquida, ali malo odudaraju od cele te grupe. Da, da. Jer tu je Vitality, tu je Phase, tu je Spirit, tu je G2, tu je Mouse, tu je... Tu je Navi, možda bez razloga. Navi. Pa mislim... Complexity je jedina američka ekipa koja je u prethodnih šta godinu dana došla do nekog finala. Pa dobro, tako jeste, da, ali moraš su da imaš isto nekog tako iz pali slitice u poslednjih pa, par meseci. Dobro, jeste. Imali su onaj pad posle Kopenhagena, posle Fall Final. Šta su nam još bila pitanja? Zaboravit ćemo ako ovo nastavimo. Da, bio je jedno za Inferno i SDI. Bilo je SDI. Bravo. Šta ćeš mlađo, ćeš Inferno? Ajde, hteo Inferno, evo spreman. Ne, ne, mogu za Inferno. Daj, daj Inferno, ajde, klaustrofobično. Ono što sam ja pričao s ljudima, jako je usko. Jako je neigrivo u smislu, mnogo su veliki smoku i velike bombe i mapa kao mapa jako je teška za igranje jer nemaš prostora. Ja verujem da su ljudi bili u nekom momentu zagrejani za Inferno, igrali ga mnogo, ali videli smo i taj Phase protiv mislim Spirita i svega kada je to bilo Inferno. Jako je teško za igru. I onda se ljudi odlučuju za neke mnogo šire mape. Overpass je jedan od najigranih mapera, najšira, najpreglednija, najpogodnija, sve u smislu mnogo igranija nego recimo neka druga. Anubis isto, prostorna, velika, sve. Onda su se ljudi nekako odlučivali da mnogo više vežbaju te mape. Ti čak kad tražiš praktis, po onome što sam ja mogu da pričam s ljudima, nemaš toliko ponuda za Inferno, ljudi ga ne traže. I onda u manjku svega toga ljudi su se ipak odlučili da taj neki ban možda bude Inferno, da je evropski RMR, stvarno što kaže Matija, da li možda bi jedan Inferno, verujem da svojki to može čak i gleda sada. Ja mislim da je bio podatak za Katovice da je odigran jedan jedini Inferno. Tako, ali za RMR isto, ja nisam gledan. Sigur u finalu. Možda je, dok na primjer eto ti u Americi, ja mislim da je bilo baš dosta Inferno. Zato što nekako, ne mogu sad da kažem, možda je ružno su malo zaostali, ali ja vidim komentare ružno po Twitteru. Ne, zaostali su u smislu sa igračima i sa svim ti Brazilci gledaju da beže malo u Evropu, Amerikanci da beže malo u Evropu, da se spremaju, da igraju. I onda ti tada kada vežbaš tako te neke mape, nemaš, verovatno su ostali na onome što su bile najigranije mape u CSGO, samo su se prebacili da budu u CS2. Dok eto vidimo po Evropi se to onako malo razlikuje. Jel tebi teže da igraš Inferno? Jeste. Ako nije. Mi pa meni slično. Ja ne možda dođemo u bananu zajedno. Ni ovako fizički, ni uživo, ni u igrici. Razumeš? Mislim, zbog mene, ne zbog tebe. Ne, ali... Evo ti odgovora, mlađo, i tebi. Matija, 4 Inferna za RMR grupu A i 5 Inferna za grupu B. 9 za ceo RMR u Evropi. Dosta malo. To je baš malo. Da. Mislim, najmanje ubedljivo od svih mapa. Od svih mapa. Da, da. Ali mnogo je skučeno. Ti kažeš ti ja ne možemo dođemo u bananu. Što je najgore, ja sam čuo taj argument da je sve uzano. Ali mislim da to nije realno. Mislim, realno je, jeste usko, ali ja mislim da je ljudima usko zato što je sve visoko. Tako je. Vrlo moguće, ne kažem. Da, zato što, na primjer, ljudi se žale uzana je banana, ja mislim da ona, moguće da je drugačije. Ali recimo, ulaz bez sajta je isto kao u CSGO što je bio. Smoke pokrijece, ulaz. Mid ulaz je isto toliki. Izvini, našta nisam ispratio, bio je sad update neki. Malo su kao promenili. Ali neke sponove su menjali. Misliš na Inferno, neke sitnice. Ima si onu tipa kada pikuje škola na vrhu banane, ona drva, oni paneli, jedno je bilo niže, jedno više. I ti si mogao kao teror da vidiš CTA i pre nego što ispikuje, jer mu viri glava i sad je isto. Ali to ne rešava nikakve stvari. Ja mislim da je problem do visine. A ja, ako sećaš pre nego što je izašao CS2, oni su napomenuli da će biti open skybox, tad sam ti rekao Inferno će morati bude visok. Da. Jer znamo koji je problem bio u CSGO. Sve smokove si mogao da bacaš da god hoćeš. Ljudi već sada imaju smoke za B side sa dužeg. Ono što je nekad bio problem u CSGO. Da. Bukvalno su imali čim je izašlo. To ti pričam. I sad se i opet nalaze i face smoke za pola mida i ono. Dakle. Šta bi tek bilo da su one zgrade ono što da kažemo skroz normalne visine. Da. Ja ne znam kako će oni to da reši. Da li je rešenje da proširim mapu? Kako proširiš mapu? Ja sam malo pre mi je to prošlo kroz glavu, zato i odmah imam spremno pitanje. Pa ne, ali šalim se, ne. Ti, ako širiš mapu, ti širiš jel, sve, što znači da se pomeri sponovi. Pa ne možeš širiš sve, da, o tome se radi. Ali ja, na primjer, mislim da mogu da prošire tipa konektor. Mid, tipa mid i konektor. Konektor mogu da prošire. I malo banana. Rebra mogu da prošire. Bananu mogu mid da prošire. Mid da prošire ili da produže? Ne, da ga prošire. Rebra da budu šira. Da budu šira, da. Aha, gore, top mid, kao da. Ne... Prolaz onaj da zaduže i kraće da bude širi. Okay. Ali ne možeš, ja mislim da ne možeš da proširiš ulaz u sajt. Ni jedan, ni drugi. To mi ne smeta, to mi je sve okej. Okay. Konektor mi je mali, mislim, mid mi je mali. Banana ne, tamo... Konektor je baš pakao, naprijed. Tu ne možeš prođe dvoje, verujem i dvoje ljudi, kao banani ne možeš da prođe. Bukvalno, u pištolici ne možeš da pretoči jedan po jedan, kao u oziću moraš, znaš. Pravo, postavi spajamo iz kuće.
Ali, baš je teško. Ja mislim da dobro. Se nekako i poklopilo to. Imali smo krajem CSGO-a, početkom CSGO-a ekipe koje permobanuju Inferno. To je bio NC, na primjer. Tako da je bilo, negde se sve to poklopilo, rekao bih, gde... Ja verujem da bi kad bi sad proverili statistike, ne znam kako to da uradim, ali odigranih mapa na Faceitu, da i da kažemo casual ili ajde, ne pro igrači, da je Inferno opao. Sigurno. Prosto niko neće da igra Inferno. Ja igram Faceit, ti igraš Faceit često i Inferno je dođe jednom u, ja ne znam, ajde, 6-7 mapa, 8. Jeste, pošteno. Igrati u gotivnim stakovima. Meni dođe češće. Mislim, ja imam zamerku za Inferno, to nema veze nužno sa jelte... zašto se ne igra, ali ja imam zamerku za Inferno, ja sam ubeđen da meni Inferno najlošije radi od svih mapa. I to je točno. Inferno ima previše detalja. Imaš saksije, kokoške, znakove saobraćene, imaš onaj grad ceo pored te spona koji svira ti oni automobili. Aha. Evo vidimo, Inferno 5,8%. Mislim da ima previše toga na Inferno. Prosto, mislim da mapa može mnogo bolje da bude. Miraž čak 31%. Miraž najbolja mapa. To posebno zanimljivo. Zar Miraž nije ono jedno vreme bio najizvikanija mapa i to od strane profesionalaca da im je dosta, da hoće promene, da Miraž van pula. Novi smokovi, nema više top kona, ne možeš da uradiš mnogo stvari. No, sad moraš da se mnogo nadmičeš sa ljudima i to je možda razlog zašto ga ljudi igraju. Tako je. Ja mislim da upravo smokovi menjaju Miraž. Jer ti sada možeš izbaciti ja execute, jedan ne idu, ne znam, bench ili džunglu smoke i ti možeš, imaš šansu. Imaš onaj spawn, to jest ne spawn, nego line-up su našli za razbijanje prozor smoka. Imaš opciju da napraviš pick koji pre nisi imao. Tako da mislim da to dosta menja Inferno. Inferno je sad jako zanimljivo. Miraž. Inferno, Miraž, da. Da. Ali što kaže Svojki, ako promene mano Inferno, da ga napravi, Miraž je širok, prostran, a opet možeš i da odsmukuješ i sve. Drugačije od Inferno. Jeste, ali što kaže Svojki, mnogo si dobio opcija. Da, da. I zanimljivo ti je. I možeš da prodeš forice neke dobre, da napraviš dobre setape. Videli smo šta je izbacio, na primjer, primetili su pa su kačili ljudi šta je izbacila Furija pri izlasku na site. Iz ulice izbačena vatra za stairs i smoke konektor i širi se. Znači nisu smokovi koje lete dugo, koje se najavljuješ, nego imaš ono što kaže Svojke, mislim da su u Furi naši jako dobro da menjaju ritam, da se negde ubaci malo brže, da nije što je Fallen sve po PS-u kako i šta, da je malo mešavina svih njih. Tako da sad mnogo dinamičnije možda izgleda Miraž nego što je moguće sa Gode, si bio limitiran, baci smokove i idemo sad bušimo. Pa onda retekujemo i... A dobro, a s obzirom da se ono uglavnom nakon svakog majora promeni nešto, da se ubaci neka mapa, ne uvek, ali uglavnom, jel mislite da nas to sačeka? Ja se nadam da nas čeka i to ono, dok nam je još stajala grafika, ja sam teo i da pitam vas dvojicu pa da popričamo malo i o tome šta mislite koja mapa bi, koju biste vi mapu menjali? Vertigo. Ili uklonili. Vertigo. Jedan kroz jedan. Da, jedan kroz jedan. Nisam vidio na ovoj listi gde stoji Vertigo. Nema veze s tim. Nije, zanima me kao koliko je igran, koliko ti ekipe vole da ga igraju, a ne znam da li je bio... Ne igraju jer moraju. Nije drugi zato što... odole je bio Overpass. Ali dobro, drugi odole je bio Overpass, nije bio Vertigo. Da, ali sad je Overpass da li... počeo da se igra. Overpass evo, hvala. Hvala. Pa dobro, čak šta je ovo, 3% razlike između Njuka i Vertiga. Ne, ne, ali ovo vidjet ćeš sad, na primjer, i kada se pojavi više best of 3-eva, ljudi će igrati Overpass. Na best of 1, naravno, nećeš ostaviti i Overpass koji ti nije nešto wow, ali to, na primjer, ako imamo situaciju, može da uporede Katovice. Na primjer, na Katovicama se jako često igra Overpass. Ja mislim. Da razumeš, mnogo češće nego nešto drugo, ako budemo imali situaciju gde jednostavno... mnogo je veliki i veliki rizik imao RMR, mnogo si mogao da dobiješ. I onda si toliko išao na neke sigurice da ponekad vidiš da se neko možda i zafrkne na kraju da ni napravio dobar izbor, nego je otišao neku mapu koja mu je bila sigurica, nije možda to tako trebalo se završiti. Da smo u CSGO-u, ja bih verovatno glasao da se zapravo Overpass izbaci, ali oni su sada kao Inferno potpuno izmenili Overpass. Mislim, izmenili u smislu reverkovali su ga, da. A ostao je isti i ja mislim da ga neće dirati. Ali u to ime ja bih volio da se Vertigo skloni. Prosto mislim da, ako ništa, mislim da igra nije u poziciji, zvuk i sve ostalo da se Vertigo igra. Jer dalje ume da bude jako zbunjujuće i
Minus Vertigo. Nemoj da zaboravimo samo SDY-a i... Tako, da, nećemo. Hoćemo da se zadržimo, da odgovorimo bar na ovo. Šta bi ti izbacio? Šta si rekao? Pa, verovatno Vertigo. A šta bi ubacio? To je možda i takođe zanimljivo pitanje, jer tu su i ID i Cash novi, i Tuscan. Vidim da svi vole Cash, znam da ga Svojke voli. To je, na primjer, jedina mapa koja ostala urezana u njegovom sećanju, jer ima 17 u nekom momentu, razumeš? Trebalo bi je malo, da. Šalu na stranu. Ja sam znao odmah. Ja lično nisam bio ljubitelj Cash-a, ali je stvarno to bila igriva mapa. Imao si sa boostevima gore, sa fejkovima, izlascima. Ok, meni lično mnogo bolje nego Cablestone u nekom našem momentu. Sad kad si ti rekao novi cash, ne znam da ste videli, izašao je novi da, cash. Da. Iskreno nisam. Ne mislim na onaj zeleni. Da. Onaj FM1. Ne znam. Ja mislim se tako čita ime. Da. Uglavnom, koji pravi mape. Izbacio je cash za CS2. Ili makar neki screenshotove da će izgledati i drugačije opet. I okej, okay, ja sam što da ne, za to, zašto da ne? Ili da se vrati DAS2? Ja bih volao Train, ja Train obožavam. I DAS2, okej. Okay, Jure zna da sam ja DAS2 ljubitelj, može DAS2. Pre Train, pre Cash nego DAS2, iskreno. Meni je DAS2 dosta. Meni ja volim vozove, meni su vozovi bili... Apsolutno, ali kakav bi Train izgledao u CS2? Ko zna, otvoriš Skype, fakeuješ B, 1x to i baca smokove na B, milion opcija. I onda mi je zato razbijaju se smo kupio si me Train. Može, a Train. SDY da, i Monte. Da. Ovo su novi cash. A da, ovo sam, u stvari ovaj screenshot sam video kad sam ti rekao. Da. Onaj dan kad smo se družili, kad sam ti rekao za ono pucanje kroz. Da. Zid. Is okay. Što se tiče Montea. Da, dobro je. Mislim bolje nego ono zeleno. Izvoli. Pa čisto da bi, pošto ima tu još, ima i Astralis, ima i Nip, ima tu tema, pa to ti pričam. Ja ne znam šta će sad Monte da radi. Ja kontam da je SDY, ja verujem da je on zbog neke ponude koja ga čeka potencijalno ili šta već odustao, jer Monte nije uopšte loša ekipa. Ja iskreno da budem, mislim da tu bi neki sukob ekipi. To je vrlo moguće. Ja mislim čak i da si ti to rekao Svojki. Ti si meni iskrenuo pažnju da su oni igrali neki naš turnir sa SDY-em. Ne, to što su i onda sutradan... Bio bolestan, SDY imao je boginje. To je informacija od Čeva, zato nije igrao... Ne, informacija od Čeva, on se pojavio posle i stvarno je bio čovjek sa ispečatiran, to stoji. Ali oni su zvali akademsko igrača, da im igra Remar. Prije je bio prijavljen kao izmena. Ti moraš da prijaviš izmene mesec, dva naravno. Ne, okej, ali... Doduša, ajde, sad kad uzmemo u obzir da je SDY imao boginje, možda nisu hteli da ga puste da igra da ne bi zarazio druge. Da. Jedino mi to zvuči... A šta, onda jedan dan nije pa bezbedno, onda su sutradan ga sve pustili okay da igra, mislim. Napravili su neku zavrzlamu skroz. Mislim, on je igrao, nije igrao jedan dan. A dan pre toga je ceo dan igrao naš kvali. Igrao je tri best od tri. Možda od kuće. Pa nije od kuće, bio je tamo. Ne mislim, ali... možda u posebnom prostoriji ili ne, nešto. Da. Aha, kao možda izolovan, okej. Okay. Možda se nije osjećao dobro. Ali ovo što kaže Jure, ja mislim da je to možda takođe opcija. Ili je možda on znao da će Bro da ide, pa je rekao je... Ma ne, okej, okay, da. Ja verujem da je to neka zavrzlama, ne verujem da je, rekao, da je ukrajinska... Ide Bro, ja sad neću bez Broa ništa. Ne, mislim da im možda... Pa možda su imali razgovor... koga će da dovedu, šta će da menjaju i ostalo i on nije sve vidio tu. Ili je dobio neku ponudu i rekao pa ja mislim da je kombinacija da... svega. Ali ja mislim da on neće ići nazad u Navi, da ta priča o Kliske super tim da, i to diskutabilo, da. Ne verujem da. Mislim da njega ne vole tamo. Iako je on bio jednom trenutku dobar, znam da je on svašta pričao i ceo Paris Major. Pa da je, znaš da su dobili Navi na Paris Major, ako se ne varam. Da. Bilo vrištanje tamo, smo ti ja bili. Bilo je ono da... Voro i Simple, oni, pa, da kaže okay duela, ide, šta god. Ali... Da Navi, na primjer, izvini, da Navi nije prošao na Major kao recimo Astralis, ja bih mogao to da zamislim ovako, Navi ne igra loš. Slažem se. Šta više, Navi igra iznenađujuće dobro, kako smo mi svi misli da će verovatno igrati. Slažem se. I sad verovatno je to kombinacija Blade-a i Alexia koji su možda obojica fanatiti za neke vrste u kantru koje ja lično ne volim, ali okej, okay, to radi, to donosi rezultate. JL koji god, mislim, to su plaćeni ljudi, ja imam i JL i na kraju idu na Major, u Legend slotu su, oni su svoj deo ispunili. Bo, oni su odigrali, mislim, dobar RMR, oni su izgubili od Virtus Pro, Svojke, gledam u tebe. Imali su jedan poraz, ne znam od... Šta se to da proveriti? Čekaj. No, da, nastaviti. U svakom slučaju, ja mislim da su izgubili od Virtus Pro, koji je otišao 3-0. Ali igraju sve bolje i bolje i meni se čini da oni polako... Virtus Pro 3-0. Virtus Pro 3-0 i G2 3-0. Virtus Pro sa nešto ja, oni su gubili onda neki meč, pa su radili nešto ja nisam
glavi mi Virtus Pro nije dobacio toliko. Ne, 3-0. No. 3-0. I deluje da grade tu neku timsku hemiju, onako postepeno, JL je tu glavna figura, nema šta. Ne, onda li pratiš na ovim social medijama? Pratim ih, da. Mišli su na neki taj kao laser tag i vamo i tamo. Ali imaju, deluje mi da imaju, ne znam kako bih, ja se nikad ne bih snašao u toj ekipi, da se razumemo. A. Znači, to nisu, ono, bar sa strane tako deluje, nisu, ono, po mojej meri. Ali deluje da to za njih za sada donekle uspeva. Dobro, da. IM je tu meni bio najveći znak pitanja, jer ja mislim da IM dosta dobar igrač. Mislim, sad ne bih ga poredio tu sa JL-om, nego njih dvojica su onako dovedeni u isto vreme. Otprilike je najbolji igrač ove ekipe i najbolji igrač ove ekipe, odnosno šta je tu, Gamer, Legion i Apex. I mislim da IM još uvek nije našao svoju pravu ulogu, a mislim da IM zapravo tu može da bude ta zvezda ekipe, što je najgore. Prava zvezda ekipe. I tako je igrao u poslednjih koliko već. Ali meni ne može klasiti da uzme to isto. Ko, izvini? IM, a da, čuo sam nešto da ga Svojić plačuje. Levo, desno. Nisi jedinje, sveći neka Goat Liga, on priča o meni tamo, katastrofe, Jurić kaže ubio me. Ne znam da li uopšte, mislim ja... Ali evo, pitao si me za Monte, nisu igrali protiv Virtusa, ali Monte je otišao, pa pričamo o Monte, o SDY-u, mislim sad smo prešli u Navi, ali... Da, Navi. Za Navi sam rekao da... Da, okej, izvini, nego sam ja proverio, ja to možda i... negde korena problema. Iako su imali taj problem, pa im igrao stand-in i sve, oni su otišli 1-3. Oni jedino što su dobili na tom Mare Maru bio je Nexus. Tako da, eto, možda i negde oni su uzroka... Prvi dan su igrali bez SDY-a i tu su otišli 1-1, je li tako? Tako ja čak mislim da nisu imali dva poraza. Gledam. Dobili su od koga su izgubili? Izgubili su od Ekstatika Best of 1, dobili su Nexus Best of 1 sa... Sljedeći, pošto je 1-1, sljedeći best of 1 bio je Apex, izgubili su 13-5 i dobio ih Astralis za ispadanje 2-1. A koga je dobio Ekstatik u direktnoj borbi za prolaz dalje? 3-2? Nekog? Guild Eagles. Guild Eagles, da. I taj Ekstatik, svaka čast, od tolikih danaca u Copenhagen Majoru, ja bi Ekstatiku još dao i najmanje šanse. Verujem da su ekstatični tamo ekipi. Ne, ali što najgore... Ajde, neke od tih igrača smo možda videli ranije, ali onaj, na primjer, igrač Kragen, to je onaj, verujem, ako ste gledali, ako ste zapamtili, onaj što je igrao sa gipsom u ruci, a duše ruka koja koristi tastaturu, pa ajde, nije ga očigledno omelo, igra odličan kanter. Da li misliš da bi moglo baš? Pa ne bi. Ali, na primjer, on me oduševio kako igrao. To je možda neki, eto, moj pik za neki naredni danski talent, baš igrao dobro. Za neki fantaziju. Dobro igra cijela ekipa. Vidi su onako, vidi su željni. I to je strava, kao što je bio Apex u poslednjem meču. Više su i mislim da su došli baš u dobrom mindsetu, ono, u smislu, niko od nas ne očekuje ništa. Mi ćemo da igramo, counter, da. Pa šta bude, ako pobedimo, idemo u Kopenhagen Major, mislim. A već smo u Kopenhagenu možda tu negde. Tako je, blizu, tako da. Je. Da. A njima to da nije uživanje, šta? Kako? Pa nije im to uživanje. A, pa da, ispred kuće, šta? Da. Pred domaćom publikom, da. A da, i nije nešto. Domaćom publikom i Juret. Eto, kad smo kod domaće publike i Kopenhagena i sve, je li došlo vreme da pričamo o Astralisu? Ima toliko toga da se kaže. Ja mislim da je došlo vreme, što da ne. Ti prozivaš kada je vreme. Vreme. Hoćeš ti da počneš, Mađo? Šta počnem? Ja volim, mislim, Astralis, ali ga ne volim. I više sam se nervirao, ja sam generalno navio za njih, ajde, ali možda i bolje što nisu prošli. U duelu da je Glaive igra protiv Device i te cele ekipe, ja sam bio uopšte okej da Glaive prođe, jer on... Okej mi je da prođe Glaive. Jer nekako mnogo mi je bilo priče i fame oko tog herojka, Astralisa, prelaska igrača, šta se desilo. Nekako im je mnogo pažnje posvećeno bez preteranog razloga. Ja sad znam da vi ne volite Blame F-a i da to je bilo bait F i sećam se Ljafa i cele priče, svega oko toga, ali... ko zna šta je tu pozadina? Tako. Meni je delovalo da su oni došli na taj RMR kao da ih je neko puškom naterao dođu na RMR. Eto, to mi je bilo, svi su pričali to. E, pa to mi je bilo najgore od svega, što ti boriš se sad, zamisli, treba da igramo kvalifikacije, ne znam, mi u koji god zemlji, ne znam, idemo u Italiju, igramo kvalifikacije, a igra se Major u Srbiji. Znate kako, nema želju da stvarno daš sve od sebe. Ako pričaš da toliko voliš publiku u Kopenhagen, zemlju, kako onda dođeš, brate, kao da te neko natero. Pa zaboravi sve, stavi sa strane svaki problem koji imaš sa tobom, odradi, brate, ovo što treba da se odradi, daj maksimum.
I onda kad se to završi i reši problem... Ja kao ne, ne mislim da je bio smeru. Neki konkretan problem kao na nekom privatnom planu, pa da oni zato nisu nastupali dobro. Ja jednostavno mislim da se Astrali su desile verovatno i najbolja moguća stvar koja mogla da im se dogodi. Jer su oni doživjeli jednu propast sa investicijom koju su napravili, a bilo je onih priča, ajde da ne idemo u cifre, nije ni bitno. Stvarno nije bitno, ali velike su cifre za ovu branšu. I doživiš takav krah i takav neuspeh. Gde Šter, pričali smo čoveku da njega čekamo, on čovjek odigrao svoje, ali... Odigrao najbolje. Tako je, ali odigrao konačno nešto i Astralis ne uradi ništa. I na kraju svega toga Blame F je benchovan. Najbolja stvar koja je mogla se desiti Astralisu. Ja mislim da je ovo što je... Mislim, ne znam kako će to izgledati sad sa device-om, ali... Ja mislim da ovo što je mlađa rekao i ovo što si rekao da je povezano. A to je, on je rekao da su... mislim, da je ono, i to su drugi pričali. Oni su izgledali kao da su došli ne da pobede i da odu na major, nego da ne izgube. Tako je. Oni su igrali da ne izgube. Jedini igrač koji nije igrao da ne izgubi i ima logike jer je na njemu najmanje pritiska. Šter nije doveden za tolike pare, nije ime, nije na njemu u smislu pritisak. Na misliš da su imali pritisak? Mislim da su imali tonu pritiska. Ja mislim da je svađa neka ozbiljna negde bila. Zato što verujem ja da bi djeluje da kao da Blame F-a neće poslušaju. Kao da namerno neće da uradi ono što on kaže. Lik opet ostaje posljednji lik. Ja, možda im se... Možda mi prerano za to, a? Da, ali oni dobro, su njega Blame znaju. Kako? Da, to je Blame F. Prerano mi je da novi igrači, kao što su, ja bi stavn, već toliko rano imaju animozitet. Da, dovoljno da device-a nervira Blame F i da on to vizualno pokaže da smo nas pet se smorili. Ja ću dati primjer, mi 5-5 ovdje igramo u LAN-u i ako se ja smorim, a pored mene sedi svojke, on će da vidi da se ja smorio... I da bude i on polusmoren, pa će onda da ovaj desno vidi. Lančana reakcija. Yeah. Da ti vidiš da njihove... niko se nije iznervirao. Da. Niko se nije iznervirao što je izgubio i ne igra major u svojoj zemlji. Ne okačiš na kao raspunuto srce, ne znam, ni ja na Twitteru. Jeste. Ja, ovo što kaže mlađa nije nemoguće, jer sad ću opet da zvučim kao Blame F hater, ali ja da sam stavni ja bi... I igrao sam u ekipi koja je prethodne godine bila među najboljim ekipama, to je bio Heroic. Dok se nisu raspali, Heroic je bio jedna od najboljih ekipa. Opet. Nisu možda uzeli trofeje, ali su igrali mnogo finala, između ostalo finale majora. Dakle, oni dolaze sa pedigreom. I ti onda dođeš i vodite lig koji neće da igra za ekipu. Ja se izvinjavam, ali Blame F neće da igra za ekipu. Ja ne kažem da on loše koluje. Ja ne kažem, on je dobar igrač, on je bio njihov najbolji igrač, ali on neće da odigra za ekipu i tačka. On uvijek ostane poslednji. To nije laž. Svi znamo da je tako. Ja sam bio protiv toga da vjerujem da je on bejter, kako da zovemo te ljude koji ostaju poslednje, ali sada sam malo obratio pažnju, stvarno bre poslednje uvek. Tragično je. Ne, jezivo je. Ne radi se o tome da ostane poslednji, nego postoji trenutak kada ja treba da napravim potez da bi ti iza mene mogao da pobediš rundu. Blame F taj potez neće da napravi, raditi, bio iza njega ja i ti ili stavni ja bi. On prosto nema to. I s tim u glavi šteta je, ja sam to i napisao, šteta je što je Blame F ima tu falinku u svojoj igri jer je jezivo dobar igrač. On je individualno neverovatan. On kad bi mogao da premosti, da ne treba da igra za sebe, nego da igra za ekipu, on sigurno ima mesto u ekipi kao što je Astralis. Ovako kako igra, Blame F ne da nema mesto u Astralisu. Blame F može da igra tier 2 kanta. Pročite si mi misli, to je trebalo da bude moje pitanje. Gde vidiš Blame F-a sad? Ni u jednoj tier 1 ekipi. Dobro, ali gde bi mogao da... Znaš šta je komedija u svemu ovome? Što ako NiP dovede Blame Transferos. F-a, a ja apsolutno mogu da vidim svet u kojem NiP sad misli, uf, dovodimo Blame F-a, ja ne znam. Ja ću da umrem od smeha. Jer taj NiP je tek komedija. Tek komedija. Ali da se zadržimo na Astralisu, pošto je realno jedno od najvećih vesti u poslednjih par nedelja, da device uzima da vodi sada. I ja mislim da to može da upali. Pa može. Mislim, meni je on all around igrač, meni je on Federer. Ja mislim, ja sam napisao odmah da mislim da će to, ovo će da obeleži device za CS2. On je bio šta je bio u CSGO-u. On ako ne bude bio dobar in-game lider, ja ne vidim da je on jedan od najboljih snajpera na svetu. Ali ako uspe da se izmisli, da se stvori i da postane jedan od boljih in-game lidera, dok je sasvim solidan AWP, ja mislim da device to može. Ja ću te vratim u 2014. godinu. Prvi njihov dolazak, 2013. Mm-hmm. Zapravo prvi njihov dolazak ovde u Beograd kao reprezentacija Danske i kao pet individua tada koji nisu bili dokazani svetu kao što su u ovom trenutku, gde su igrali Zipnix, Device, Dupri, igrao je Pimp i ne znam ko je bio peti.
Nije ni bitno. Da. U svakom slučaju priča za device-a tada, Jurek Francus. Ali aha, ovaj, da, uzi Jurek, da, okej. Okay, okay. Hoću da ti kažem da tada u tom momentu ti imaš lika koji... priča danskih ljudi, mm-hmm, koji je najbolji igrač na svetu, najtalentovaniji, najpametniji, naj, sa svim tim nekim pod stvarima. Kaže, lik ne igra 3 mjeseca, godišnje kantar ide na more, uživa kad malo zahladni, on ode opet pa igra kantar i opet bude najbolji u Danskoj i svašta nešto, gde ti onda imaš jednog verovatno mnogo inteligentnog momka što si video kroz neke stvari sa verovatno nekim šizofrenim cepanjima da imaš devojku pa odeš u nit pa se vratiš ili šta već, ali ovaj, imaš verovatno nekog nesigurnog tipa koji treba sad uzme da vodi ekipu. I to bukvalno ono što kaže, svojke možda bude najbolji na svetu, možda bude najgori na svetu da skloni njega za 3 mjeseca. Ali postoji šansa da stvarno bude dobro. Samo pitanje koliko on želi, a ja sam ne znam ja, da... Ja imam izvini, obrazloženje. Izvini, na šta samo ne vidim, stvarno šta ne vidim. Da si ti imao praktis od 10 do 7 uveče i da je device ostao i gleda demo G2 Furia. Ja to ne vidim. Ja to vidim. Dobro, ne vidimo isto. Ja to vidim. Čekaj. E, ma vidim i ja, bre, pričam gluposti. Sad vidim i ja. Ja prvo mislim da su doveli dobrog igrača. Ja mislim da je Bro jako dobar igrač i ja mislim da je on ono što njima treba. On je inače... pre nego što otišao Monte bio u Astralis Akademiji, tako da ga već znaju, a ja mislim da se on negde i afirmisao u Monteu kao igrač na kojeg možeš se osloniš ako i ne zahteva ništa. Ne treba mu nikakav prostor, on je taj prljavi igrač koji će da ti odradi za ekipu šta je potrebno. Sve ono što Blamef nije. Ali, sa druge strane, zašto ja mislim da device može da bude dobar game leader? Ne znam da li će, jer postoji ta njegov deo koji ono, dočekao, nije on baš sjajan. Ali, on kao snajper, on je snajper koji je uvek na pravom mestu. On i onako analizira protivnike da bi sam, on je to i pričao u intervjuima i svi su pričali o tome. Device nije simple, nije za EV. On neće napraviti ne znam kakav potez, ali će uvijek biti na pravo mesto u pravo vreme. I one lake fragove koje će možda neko drugi da promaši, device neće. Mi ne smo da zaboravimo da on bio jedan od najkonstantnijih igrača u CSGO u tada kad igra. I bio je konstantan radeći ovo što ti pričam. Dakle, on je onaj, ja ću da držim ovaj ugao i tu niko neće proći. On neće da flikuje, da skače, da bude simple. Ali on će da radi to. I ja mislim da on sa takvim pristupom i dalje može da bude relevantan snajper. Apsolutno se slažem. I da u isto vreme ne izgubi na svojoj igri, a da vodi ekipu. Uzeo si mi reči iz usta, bukvalno. To on je taj tip snajpera koji ima dovoljno vremena. Tako. I da razmisli gde mu se igrač nalazi, na kojoj poziciji, da li pokriva istu liniju, da promeni mesto. Ja bi negde njega upredio sa Širom, donekle. Da su možda malo defanzivniji, ali je, su okay, na tome... Širo drži jako defanzivna linija, ali to je to, mislim, on će pogoditi, neće napraviti nešto majstorsko. Ne, samo tu malo me ono, nervira ta cijela priča ili taj PR tekst koji Astralis pokušava da probije. To je sledeću sam. Kako je device, sad ne znam da li pričamo o istoj stvari, ali kako je device to ceo život čekao. Baš njemu o tome. Je oni moraju nešto da kažu. Ma čekaj, Jure, pa da je to slučaj, pa BlameF bio odavno. Ajde, molim te, objasni mi zašto. Zašto? Zato što... Pitne Boga koliko ljudi kupuje njihove dresove, voli taj Astralis, koji je se razočarao u Astralis. Ja razumijem. Da su ti ljudi to, oni misle da jednim takvom izjavom možeš da možda opereš nešto što si uradio u nekoj prošlosti. A ne ja mislim da ta izjava može da doprinese... Izvini, Leško, ispravi me, ja mislim da ja ti razmišljam isto. Ja mislim da im ta izjava samo zlo nanosi. Oni ništa dobro ne rade tom izjavom. U smislu, to je i dalje device. Jasne. On će i dalje biti in game leader. Jasne. Tvoje ubeđivanje mene da će onda bude ne znaš kakav in-game lider, tebe samo postavlja na mesto da kad ne uspe, da ti se ja smijem još više. Evo ti, slušaj primjer. Tako? Slušaj ima primer. Smisla. Slušaj primjer. Crvena zvezda. Mnogo volite Crvenu zvezdu, vas dvojica. Da, on više ne bio. Dešava se katastrofa. I sada ti znaš otprilike šta je. Ali ti klub nešto objavi. Kako su oni napakon, kad taj je želeo da se vrati, ne znam ni ja šta sve. Dobro. Ti ćeš verovati u to iz prevelike ljubavi. Ne, pa evo ti, da ćeš, ne, ali ja ću da se nadovežem primjerom koji si ti dao, ali ću se ipak složiti sa svojketom. Šerif NDI-e. Mislim, pitanje, i dobro je pitanje, mislim da je to redko čak i Rade Bogdanović. Sad, Šerif NDI-e je doveden iz Turske, ne znam iz kog kluba. I sad kaže, on zamisli jedan Fener, jedan Galatasaray, i da njima ne bude na radaru neki najbolji strelac turskog prvenstva, najbolji napadač koji je došao iz, ne znam, Trabzonspora, nije, ne znam. Kako oni nisu prepoznali taj talenat, nego je Crvena zvezda. I onda kad je došao, doveden u Crvenu zvezdu, promovisan je kao, jel on beše najskuplje pojačanje?
Ja mislim da je on nešto najskuplje pojačanje u poslednjih ne znam koliko. I naravno napravi se onako lepa odskočna daska da kada se ne ispostavi da je to tačno, tako je, krene drvlje i kamenje. Tako je. Mislim, ja razumem da mora da bude marketinški PR potez da ti... Ali... Njima je device legenda. Oni ga gledaju kao oni statuju ću vam podignu ispred. Ali, ali pazi, ni njemu ne činiš uslugu. Imam ideju. Ne činiš. Ali, su ga device... bacili ovako, stavili ga u vatru. Ovako. E, a baš zato, a imam ideju. Uzmi ovu situaciju. Bace ga u vatru, evo, plana, odnosno ovo što se sad desilo. Bace ga u vatru i najave ga da je to njegov životni san i da će on biti tu, znači, ikada. Druga opcija je da on kaže... Da, mogu da preuzmem tu odgovornost, nikad nisam uzimao tu ulogu, spreman sam da, ne znam, pokažem šta mogu. Znači, ne postoji razlika u, ja bih rekao, u njegovom... Ali o tome se radi, zato meni nisu ni jasni uopšte, izvini, ali on je prvo izašla vest, a onda je device izašao i rekao, i ono što je on rekao, ja apsolutno podržavam. On ima 28 godina i on je rekao ja želim da budem in-game lider jer mislim da je to način da on da prolongiram svoju karijeru. Svaka čast. Znači on je već uveliko razmišljao o tome. To je super. Znači on vidi sebe kao in-game lidera da bi mogao da igra i tako je. I njegova rečenica je bila na ovaj način mogu, ja volim Counter-Strike i ja želim da ostanem relevantan još 5 godina. Odlična rečenica. Super za device-a, ali ne treba mi 2 dana nakon toga da mi izađe menadžer i da mi kaže device je ovo želo, ceo život. Šta radi ta rečenica? I sreće fokus. Ja sam stvarno hteo, dobro si pomenuo ovo jer sam hteo sa čega? A ne, sa neuspeha, sa svega živog. Ali znaš kako ja to vidim, Jure? Ja to vidim kao da postavljaš sebe za još veći neuspeh. Ba da, ali Astralis je pola, isto pola. Ta organizacija pola, koja pola. Sad ne idu na major, ali zato hoće ženske agente u igricu da bi sve bilo super. Nemoj, molim. Mislim, pa ne, ali to im je trenutno fokus. Hoću da kažem, ne mislim ja ništa loše o tome, potpuno je nebitno, nego hoću da kažem, oni sad moraju da se fokusiraju na nešto. Jel, oni nemaju mora to zadrže, najveće. Zadrže, vidi, imaš estatik, imaš sad neko da će da navijaš za neko drugo. Nisi vezan kao u futbolu za ekipu. Jure, pa to je Astralis. Hoće mi kažeš da Astralis nije na majoru i sad će neki Astralis hardcore fan da pređe navija za Ekstatik. Ovo sutra. Ne, vidi, ali nema opciju da navija nigde za Astralis. Dobro, to stoji. U Kopenhagenu će da gori sve za Ekstatik. Dobro, ali ako, izvini, kako da napravimo ovo poređenje? Recimo, ako ti ispadnu Nikola i Hunter, ti ćeš navijati za Kiksana. Ne znam, dobro. Pravim poređenje samo u smislu manje ga poznaješ. Ajde, dobro, samo u tom smislu. Tako ja verujem i da oni imaju svoje, iako su hardkor navijači Astralisa, navijaće za Dance, sigurno. Moj te argument je, ja ne vidim šta oni dobro rade. Ja mislim da oni samo dodaju na pritisku i dodaju na... Da smo rešili pitanje. Ali još jedna organizacija koja isto to uradila. Ne može da pusti ovu temu, čekaj. Ne, zato što to rade sve ove ekipe koje su u istom košu. NIP. Izađe i kaže... Bićemo najbolji do 2025. Šta su rekli? Šta? Ali ja to nisam vidio. Stvarno su to rekli. Dajte to. Molim produkciju to da nađe. Objasni mi to. Objasni mi. Ne. Molim produkciju to da nađe. To ti je jedan veliki NIP. Je li to Hal TV? Samo da pomognemo režiji. Je li tako? Tret mislim da je rekao. Tret je rekao. Hoće kažem, ti to kažeš da bi produžio sebi vreme kod nekoga ko te sponzoriše, prati, šta god. I nabijaš sebi još veći pritisak. Tako je. Ali to ću kažem, to možda nije pravilno. Ti možda to ne bi radili, ali to ljudi rade. Čak ja mislim možda i malo nesvesno. Šta je sa hat-trickom? Na benču je. Hat-trick 3-0. Prvo i prvo, da se ne pravimo da se ovo već nije desilo. Dakle, Tret je već jednom izašao iz NIP-a. Tret se već jednom vratio. Tret je već jednom išao u rebuild. I sad, uz dužno poštovanje Tretu, on je legenda i on je igrao nekada 1-6 kanter još i on je stvarno legenda kantera. Ali ovo je deja vu. On se vratio, oni su išli u rebuild, ništa se nije desilo, on je otišao, on se vratio, oni idu u rebuild. I na sve to ti meni kažeš, bit ćemo najbolja ekipa 2025. godine. Čime, druže? Dobro, i šta ako budu? Hoćeš u ručak svaki dan... Godinu dana. Jel ti čuo moj uvodnik? Ne. Čovek, nisi me slušao. Čovek koji ne gubi kada se kladi u hranu. Evo, sada se kladimo. Ne gubi kad se kladi u hranu. NIP, ako bude bio najbolja ekipa 2025. godine, ja te vodim 365 dana na ručak. Može u prvi pet. Može u prvi pet. Čekaj, šta znači? Ako se desi. Koliko ručkova? 365? Gledaj svako, ne mora. Ne, mnogo je, čekaj, ajde napravite neke. 10, ono čovako. Ako NIP u 2025. godine. Dobro. Uđe u
prvih pet mesta. Dobro. Znači uđe se, zadrži na nje dve dana, 3, 5, 6, 7, 8, 40. Ja ne jeliš kako sam. Ja ne jeliš. Ja moram samo ovaj dodao, hvala. Dvougao. Eto, možemo uklopiti to. Može, ima samo jedan uslov. Koji? NIP ne sme da polomi ruke svim ostalim ekipama, ne, da oni ne bi mogli stakmiče. Pošto je to jedini način da oni budu u topu. E, nećemo mogu blame Fića, blame Fića ćemo dovesti. Niste dovoljno precizirali, možete da se ubace neki online turniri gde NIP nebitno, može nešto god, da uradi džabe. Protiv neka. Ne možemo da žele. To im je dovoljno. Da oni ne mogu dođu do prvih pet na online turnirima, moraju da igraju LAN-ove. Pa ništa, pa moraju. Pa ne, moraju. Ošpitu sledeće godine partnerskih ekipa nema. Biće online kvali, top, može. Ja samo hoću kažem da je Thread došao i rekao, ovo ne radi, menjamo potpuno i probat ćemo da napravimo nešto drugo. Naravno. I da je završio tu, ne. Mi ćemo biti najbolja ekipa 2025. godine. Ali vidi, ko te vuče za jezik da pričaš svojke, te stvari? Samo ti objasnim. To ti je sada da ti da se uhvatiš tako nekog posla, ti ćeš verovati u to. Jer ti da ne veruješ, niko ti ne bi možda dao posao. Ma kapiraš, ti ćeš verovati, ti ćeš želeti. Ja mu kažem, sad mi ćemo skupiti ekipu fudbal, bit ćemo najbolji sledeće godine na malom fudbalu. Pa, znaš kako, mi ćemo težati. Prvo skoči, pa reci hop. Hop. Jel nije tako? Znači, dela, a ne reči. Neće NIP biti zato što je Thread rekao da će da budu. Naravno. I neće biti. Pa ne igra on. Ne možemo napraviti rebuild dobar kad ne igra. Razumeš? Ali okej. U to ime, oni ako su već nešto krenuli da menjaju, a menjaju, četiri igrača su na benču. Uz dužno poštovanje DJ-u, ja sam čak imao prilike da pričam s njim. Četiri igrači ili tri? Tri. A, uz dužno poštovanje DJ-u, ali on je tu već koje vreme. I ja već sigurno opet drugi put slušam kako će sada najveća odgovornost biti na njemu. Ali to isto, na primjer, kao s Krimzom u Fanatiku. Je li nama Krims dobar? Kako je isto? Nije isto. Ne, dobro, meni. Apsolutno nije isto. Ne, dobro, okej, ali je slično. Krims je u Fanatiku. I on lik prolazi sve ove transformacije. Dobro, Krims u posljednje vreme igra jako dobro. Super. Dobro. Da, nema to šta, i Jerry je baš dobar trener, ali ne može da usaglasi hemiju. Ne bih se složio. Ne, pa dobro, hoću ti kažem da sve to, evo ti na primjer Blit. Evo ti Blit. Dobro. Znači, Kas je dobio ideju da sastavi neku ekipu, tako. Dobro. I spojio neki pet igrača. Dobro. I oni, ko zna kako hemiju su imali, šta su imali. Pa je onda teo da zameni jednog, pa da zameni drugog, pa ne znam šta god, i sad igra evo neka petorka koji nije planirao, ta petorka igra finale turnira. Okej. Okay. Znači kažem da nije nekada... DJ-el imao jednu petorku, o tome se radi. Ne, slažem se. Uopšte ne mislim da je DJ-el krivac, ali to se dešava u više ekipa. Razumaš? Možda njemu nisu dali otvorene ruke. Možda je trice vodio palicu. Ali ja mislim da je ovo slučaj, ja mislim da je DJ-el, mislim, ovo realno pričam na pamet, ne znam sigurno. Ne znam ni ja. Ali meni DJ-el ne deluje da je on taj koji ima koji sastavlja ekipu, da, koji je se pitao. I sad kad mu dođe recimo neki Alexi B, on sad dođe i sa njim napravi zapravo neki plan. Ne, mislim da to izvini. Najviše... Kao ovaj momak kako se ove Inner Shiner beše jeste, koji je bio u Bad Boomu, koji je kikovan posle majora. On dečko došao pred major, sastavljena ekipa, sve sastavljeno i posle major ga izbacili. Ni oni ne znaju šta rade. Ali, no, kažem, okay, ja razumem. DJ ima tu neku drugačiju ulogu u ekipi. Ne kažem da je dobro to, ali... Naravno da nije dobro. Pa... On je tu, ja ne znam sad, evo, proverit ću. Proveri, molim te, koliko ako ti otvoriš. Koliko je godina u NIP-u? Sigurno je jedno, dve, tri godine. Pravo si to si pravo. Ako on nije, on je glavni trener. Ja sad možda to gledam drugačije, ali ako on nije taj koji ima filozofiju, onda on je klasičan paycheck stealer, što bi rekli u NIP-u. Šta radiš ti? Pa uzima lovu, lepo mu. Šta radiš ti? Ne, upravo si. Pa takvih mislim, ljudi ima. Neko ima. Da u poštu radi od 6 ima. Do 8, razumeš, brate. Ili, ako on ima filozofiju, a nije mu dozvoljeno da je implementira, to je moguće. Onda reci, druže... Gde je ovde coach? Zar nije ovo ne treba ovde da bude? Mislim da... Je li on i dalje coach? Pa, mislim da nije. A ne, da, bravo, Thread je sada opet neki... Da, bravo, ja pričam, oni njega zamenili. Tačno, vidiš, ja sam potpuno pludao. Ne, bre, čoveče. Ali, dobro. DJ Eli je, bre, moma, kipo. Napokon su ga zamenili, ja se izvinjavam, potpuno sam zaboravio. Ja sam rekao, ali da stvar bude smešnija. Ajde. I ovo se već desilo. Thread je isto tako bio VD trenera. Dajte, ljudi, više. Dobro, šta ti misliš da NIP treba da uradi? Ja sam predložio šta NIP treba da uradi i zakasnili su, pošto je Metisport produžio svim svojim igračima ugovore.
Dakle, Nailo, igrač kojeg su, ja ne znam koliko igrača je u top 20 predvidelo kao sljedećeg, sljedeću zvezdu, igra u tom Metisportu. To je mladi švedski igrač koji očigledno ima svetlu budućnost. Imaš tamo i snajpera u Džekinju koji je bio u Fanatiku, nije to prošlo kako treba, ali taj isti Metisport je trenutno 50 ekipa na svetu. I ja garantujem da odigraju sad, juče ili pre nego što se NIP raspao, da odigraju sa njima best of 3, dobijaju sigurno. Jer igraju dobar kanter, ja sam ih gledao, stvarno igraju dobar kanter, nisu slučajno. Oni igraju, naravno, ne igraju ni blizu ono što NIP igra, igraju te neke online turnire i sve, ali igraju jako dobro. To je pritom mlada švedska ekipa. Ti si NIP, šta želiš? Koja je tvoja fan baza? Mislim, izvini, sad ću da pogledam kako se završio meč od danas. Fanatik. Tako je. Kako se završio? Ne znam, jak Ninja su vodilo u nekom momentu, samo evo malo mi slabije da radi ovo pa ću da pogledam. U smislu da ti čak prebaciš tu ekipu ovo i stopcija. Može i to, može i to. Ili napravi neku kombinaciju. Pa dobro, tako će da igraju ali ja mislim da je njihova, Blast. Ja mislim da je njihova najbolja opcija, da. Ja mislim da je njihova najbolja opcija, zaboravi sve. Samo sad je tu izgubili problem. Izgubili su Young Ninja Fanatika. Sad je tu problem, pošto oni doveli Alexa. To je bio njihov briljantni potez, to je njihov rebuild. Ono što su oni trebali da uradu od početka je batali sve ovo, batali Dance, vraćamo se švedskom kanteru. Tajming za to nikad nije bolji. CS2 je krenuo. Naćiš neke klince. Naćiš neke šveđane klince, neki Nailo, neki Džekinjo, ne znam već, nekog in-game lidera. ZTR kojeg si već imao u ekipi. Ali to je najbolje što oni mogu da urade. Jer onda ta tvoja fan baza koja, s koju si izneverio 1000 puta, makar ima za koga navija. Pa kad ti klinci, kako nema? Neće navijati za njih kako ali Šveđani su. Nema, to je Švedska, to je ono što je zastali za Dansku, to je NIP za Švedsku. Jeste, jeste, kada su dobri. Moraš da zapamtiš jednu stvar, niko neće navijati za tebe kad si loš. Jako malo ali, puta. I niko neće ti se javljati kad si loš. Zamisli da je NIP sad rekao novi neki rebuild i kažu ZTR je deo ekipe. Ti bi sad rekao da je to ne znam kakav dobar potez. To je bolji potez. To je bolji potez. To je bolji potez od svega što su oni uradili u prethodnih dve godine. Ne, ne, slažem se s tom donekle, a od nekle će morati sami. Razumeš? Ja moći da mogu pričam, pričate. Ne, ne, nego si isfrustriran NIP-om, a ja mislim da ti nije kum nik od njih. Pa ne, ne. Jedan tono jail možda. Ne znaju šta rade. Oni ne znaju šta rade. Još jedna ekipa koja ne zna šta radi, ali ajde, ona je manje bitna. Into the Breach. Šta Into the Breach radi? Into the Breach je trenutno benchovo tri igrača. Oni nemaju pojma šta rade. Oni su slučajno ušli onda na onaj major, prošli i... Ljudi došli do play-offa. Tako je, da. Sve se slaže. Naivno. Oni su tu još godinu dana i mogu se ugasiti kao i evo šta se, ko se ugasio. Ko se sad ugasio, da, neko se ugasio. Ne, oni su imali potpuno internacionalnu ekipu. Bio je tu Greyhound. Bio je tu Kickert, bio je tu Misuta, bio je tu Thomas, Thomas su sad benchovali, bio je tu Krušo. A ne, Thomasa su benchovali pa su vratili, pa su sad opet benchovali. Da. Šta god da su radili. Da, da. I na sve to, oni su sve to uradili i sad su rekli, e, mi hoćemo, kako bi sad to rekao, ekipu iz jedne države. Šta radite vi? Mislim, možda, evo, jedino mogu da ih opravdam da je to SDY neka ekipa. Znaš kako me podsjeća svojka na kasada. Ne, ali evo, sad mi palo na pamet, povezujem, dovode SDY i dovode neki Ukrajincu. To mogu da poverujem. Znači, Hetrik. Naprimer. Naprimer. Kvem. Eto i tamo da odgovorimo dečku na pitanje možda, da. Gde bi eto, SDY to je, mogao to, ja, eto, to je negde gde bi ja rekao, ok, može. Ko to, Into the Breach da uradi ili NIP? Into the Breach da uradi. NIP to neće uraditi. Nipe, evo, zvali su Krimza. Zvali su Krimza. Transfer. Dobri živjeno, jutri smo svoj kipa. Pa nije, šta? Ne, nego razmišljam sve i nešto za Nip i mogu da, može nešto da me dirne, ali baš za Into the Breach. Ne, ne, samo mi pao na pamet kao još jedna ekipa koja je ono... Naslađa. Šta radi? Pa ima ih dosta. Ima ih. Ali to vidiš za Greyhound, mislim, realno, kad nije australijski kanter imao neki veliki uticaj na svetski kanter. Osim kad je, ajde, Kasad vodio Renegice, pa su tad stvarno bili malo bolji nego inače. Ali opet su bili smašteni mislim, Americi kada je, kada je bilo dosta mečeva, dosta svega. Da, da, ljudi nego, pišu mislim, da... dođu u Katovice negde zapravo. Ne, ne, jasno, dođu jasno, ali dođu, dođu preko američkih stvari. Nisu oni igrali ništa realno dole u Australiji, da ti kažeš eventualno RMR i to što se igralo azijski tada. Ali sad ljudi dosta pišu da, mislim, ja verujem da ESL i Blast nemaju puno ono što interes, da traže, pa da, i na američko tržište, ok, zbog sponzora neki da, ali vidim da nema ni toliko ulaganja, ni toliko, ne znam, proširenja nekih turnira da dodaješ neke slotove, jako je teško i sa sad te američke ekipe, mislim, ne sad žaljevam ih, nego jednostavno stvarno je teško. Ne, ja, ja se slažem, mogu da ih razumem, jer njihov model poslovanja bi bio plasman na major, jer ti praktično držiš ekipu na okupu
4, 5, 6 meseci i ti ako se plasiraš na major dobit ćeš tu finansijsku injekciju da možeš da izdržiš narednih 6 meseci. I sad kad se desilo ovo... I to je najtužnije. Ja mislim da oni da su otišli na major, oni se ne bi gasili. Pa da, ali do sljedećeg majora kad se ne bi kvalifikovali, verovatno. Mislim što je zapravo tužno, prilično. Pa, ja sad, to ti kažem, to je najtužnije. Da, ja sad ne znam, mislim, pomenuli smo Guild Eagles-e, meni su oni onako i jedno negativno iznenađenje. Počeli su da igraju nešto lošije i počeli su da gube mečeve koje su ranije dobijali na prethodnim kvalifikacijama za major. Znači, igrom slučaja, pa postoje ti Teamspeak-i gde mi sedimo i sad pričamo o mečevima. Ja stvarno mislim da im nije legla igrica. Neko je to spomenuo i neko je rekao da im se toliko teško snalaze u ovoj igrici. Pa njima bi trebalo da je Lego, oni igraju taj neki... Brži kant. Ali su ljudi mnogo se bolje prilagodili od njih. I meni delo je da sada kad gledam i da svojke klima glavom, ti kada gledaš sada, taj Rigun ne napravi toko van serijski potez da poveže dve, tri stvari. Nemaš neku ko će da ih ponese kao ranije u tim killovima. Dobro oni igraju, ali daleko od onog nivoa na kom su bili, da kažeš, na... recimo u Sogovu pred kraj sveta. Apsolutno se slažem, zato što oni i dalje igraju isto, ali problem je što sada već igra ekipa igra na taj način. Dok su oni u CSGO-u bili ta ekipa koja se izdvajala po stilu igre, CS2 je takav da većina ekipa igra sada tako. To možda nije stil igre nužno, ali kad se ulazi u sajt ideš meta. U white pick. Kad tako, ideš, tako je. Meta promenila se meta i oni više nisu crna ovca u smislu da ne odgovaraju drugima. Da. Sad svi ostali igraju ono što su oni igrali tako na neki čudan način. Tako da nije ni čudo. Ali što... evo, na primjer, ja tu već vidim još jedan problem. Znam da ste pričali mnogo puta i bez mene i mislim kada je dolazila situacija za to, ali imao sam priliku da popričam sa Vladislavom koja je menadžer OG, na primjer, ekipe, koji je realno trenutno jako tanak, ali šta ona kaže, mnogo tih ekipa će se odlučiti od sljedeće godine da nema Counter-Strike ediciju, zato što nemaš partner ekipa i nemaš šta da ponudiš sponsorima, nemaš sigurnost koju ti negde možeš da ponudiš kao visibility. A to je ti, mislim, to su njihove reči gde ja verujem da taj jedan OG koji je tanak nema, nema neku inicijativu da ulaže dalje, naravno bit će ekipa koja će ulagati sve to, jer će biti svesni da će svake kvalifikacije da prođu. Si ti sad nama rekao da OG neće imati više counter sekciju? Pa ne znam, vidjet ću, možda neće imati toliko jako. Jel to ona tebi rekla ili? Ne, ne, nije, nego neće imati možda toliko jako, možda bude neki Šveđanin, razumeš, Džekinjo ili šta se već priča, šalim se, ne. Možda bude neko mlađi, neko možda atraktivniji, neko koja će iz neke akademije da negde dođe, ali zato što te ekipe koje su onako malo kuburile sa rezultatima, će izgubiti sav visibility koji su imali preko Blasta, preko ESL-a, preko neke turnira gde su imali zagarantovan slot. Dobro, Vladislava kao menadžer sigurno zna bolje nego ja, ali iako se gube ti partner slotovi i sve, otvaraju se mogućnosti za druge turnire. Evo, sad je objavljen onaj turnir u Indiji, $250,000, gde idu, ne znam, Big i koje ekipe. Idu ti tako ekipe. Da ti gubiš na tom kao ali ekskluzivitetu. Ali gledaj, ti ne možeš nikom ništa da obećaš, ti ne znaš da će biti turnir u Indiji. Ti ne možeš da kažeš na godišnjem nivou mi ćemo igrati 5 blastova, 3 ova, 3 ova. Ok, to je ta nestabilnost, ali bit će mnogo više turnira, to ti znaš. Ne, ne, slažem se, nego hoću ti kažem, ti nemaš, ti kada pregovaraš sa sponsorima ispred neke organizacije, ti možeš da govoriš godišnji plan, pogotovo na takvom nekom nivou. A ti ako nemaš godišnji plan, nego čekaš šta će da se objavi i bit će mnogo turnira, kaže Intel pa važi kad bude za ime. Yes. Mislim, znaš, ne, ne, ne možeš da odaš neku sigurnost da ćeš ti raditi, pa ja isto mu kažem, pa pravi će realno turnir ove godine, bre ljudi, daj nam bre, ne znam, milion. Pa zašto ti da milion? Da. Daj mi koji turnir, gde, kada, gde vodi, šta vodi. I onda je to negde će biti sigurno problem, ali, s druge strane, otvara se prostor za Pero Esport da odigra kvalifikaciju online i da ode na neki LAN. Razumeš? Mm-hmm. To je katastrofa što se to otvara, ali se otvara jer će biti mnogo više mogućnosti da ti preko online nečega ili preko jednog, drugog, trećeg, petog turnira za redom koji će slotovima da vodi tu i tu, dobijaš neke ekipe koje... Kojima će to pomoći? Dobro, ali opet će biti nekih od zatvorenih kvalifikacija gde su ekipe pozvane, ali tako? Ne, pa mislim, u teoriji nećeš smeti, imaš pozvane ekipe toliko. Ne, imaćeš naravno pozvane ekipe iz nekog razloga, ali neće više biti zatvoreni karakteri kao što je bio Blast. Ne iz nekog kao razloga, što... nego iz valjda ovaj HLTV, ne HLTV, pardon. Valve ranki, da. Mislim, okej, ali opet ćeš imati mnogo prostora da dolaziš kroz open quali. Mnogo, mnogo ekipa će imati prostora da ćeš morati da imaš svuda open kvalifikaciju. Mislim, to je, da, pričali smo nekoliko puta o tome i to je generalno... Mislim, još niko ne zna šta će biti, da, ali da. Otprilike neka... Da. Pa ja kontam da će biti isto kao, mislim, pre nego što su postale SL Pro Liga i Blast franšizne. Sećate se kako je to bilo neke 2016, 2017, 2018 su bili turniri na sve strane.
Tako je. Neki veći, neki manji, pa neki u isto vreme, jer sada je to mogućnost, mislim, ekipe prosto biraju gde će da, gde će da učestvuju, to je to. Kad već pominju OG, tamo si me podsjetio na još jednog trenera koji... Ajde, pre nego što se zaletiš, s obzirom da sam, moram da priznam da sam razočaran danas, ono, odzivom, ti si još smislio i temu za, za našu publiku, da. A nešto se ne javljaju. Ja ne znam da li fali neke hrabrosti. Ili možda nismo obratili pažnju. Ili, ne, ja sam obratio pažnju sve vreme, tako da evo još jednom da vas pozovemo da se priključite, uključite uživo u emisiju preko Discord kanala Soba Linked Podcast da bi, se, da bi ušli na Discord kanal. Samo klik na link koji izlazi na YouTube chatu i da nam odgovorite na pitanje da li se igra bolje ako imate nor skin ili ako je običan default. Da li to ima neke razlike? Jurić kaže sa... kojim skinom, ne znam. Samo da je skin. Bilo koji skin, da, 10 do 10 skok iz prozora na kraće. Testirat ćemo ovu teoriju. O, ovo negde mogu da obećam. Sešćemo, snimit ćemo, testirat ćemo. Ja sam rekao da će svojke skočiti, ne ja. Ma, bojcu ćemo da testiramo, skoči, pa nebitno. Skoči. Imamo veći uzorak, to je tako, mnogo je bolje. Tako da javite se, nemojte da čekate ništa. Jer će vreme da istekne. Ja sam samo hteo da kažem, potpuno sam zaboravio na to, ali bila je i cela ta fama oko Astralis trenera. Oni su na RMR otišli sa onim klincem, Ronik, koji ja ne znam gde su ga izvukli, on je valjda bio neki... Analist možda? Analitičar, da li akademske ekipe ili njihove ekipe, nije ni bitno. Nisu imali pravog trenera, to je poenta. I to je ono što njima očajnički falilo. Rekao bih, trebao im je, mimo toga kakav je Blame F kao igrač ili šta već, njima je trebao lider u ekipi. A to okej, okay, možda nekad može da bude i trener. Oni nisu ni to imali. I onda svi su pričali o tome kad su izgubili da su na onaj exit intervju, odnosno onaj gubitnički intervju poslali Štera od svih igrača. Da. To je kod mene u svesci veliki minus, aj za Blame F-a nego i recimo za Device-a, jer ti si taj najiskusniji, najtrofejniji. Ako će neko da proguta tu gorku pilulu i da da izjavu pred novinarima, onda to ne može bude Štera. Realno. To su čak i stavni ja bi pre Štera. Da, da. Ali oni nisu doveli trenera jer su čekali da mu ugovor istekne. A Ruga je došao kad mu je ugovor istekao. I okej. Okay, to je sve legitimno. Ali šta će Ruga da promeni? Ja, uz dužno poštovanje, opet, ja ne znam Rugu i ne znam šta on radi i ne znam šta je radio OG-u. Ali meni deluje da se ništa tu na bolje nije pomelo koja god verzija OG-a da je bila. OG je bio Nexa tamo, bio Alexibi tamo, bio MBK tamo, a Ruga je tamo sve vreme. OG je imao trenutke dobre igre. I to je to. Nije postojao neki sistem, nije postojao neki kontinuitet. Naravno, oni su tu i brda igrača menjali, tako da sigurno nije ni sve njegova krivica. Ali hoću da kažem da ja prosto ne vidim da je on... Mislim, ne, možda... I nije, ali i, da Blame F ostaje i da je došao Ruga, ja bih se u potpunosti složio sa tobom, kao šta može Ruga tu da promeni ovako, ako dođe. Sad kad je Device in Game Leader zajedno sa Rugom, ajde da vidimo. Meni samo tu u celoj toj promeni trenera u ekipi Astralisa najžalije što sa Traceom nije uspelo, jer je Trace tu došao sa rezultatima. Absolutno. Trace je tu došao iz akademije koja je imala one neke, ne mogu sad da se setim tačno šta, ali znam da su vezali jako dobre, jako dobar kanče igrali. I šta bi polufinale Kelna tada? I kako, izvini? To i polufinale Kelna. I šta se tu desilo? To je negde moje pitanje. Sad razmišljam da li bi bilo drugačije, da li je tu postojala neka nesuglasica između Trace-a i Blame F-a, da se gleda na kanter potpuno drugačije, da prosto morali su jednog od te dvojice da biraju. Da li se sad negde češkaju za glavu i kao, da smo tad doneli bolju odluku? Možda se tek češkaju za glavu, pošto je to bio trenutak kada su ekipi bili i Glaive i Blame F. A po onim nekim inside pričama koje sam ja čuo, jednom trenutku je bilo bukvalno ili, gde je Glaive rekao, jel možeš malo ti, molim te, drugačije da igraš. Na što je rekao, ne mogu, i tu je došlo do razlaza. I ja mogu da zamislim svijet u kojem je Trace rekao, aha, odi ja. Ako se to stvarno desilo, ja sad ovdje negde povezujem da, priče, ali evo, Leško, tebe da pohvalim, Glaive, svaka čast. Mislim, da. Ja sam pomislio, pričali smo pre Katovica, ja sam mislio da će oni imati tu taj hype, igraju u Poljskoj, poljska ekipa i sve, i mislim da onaj rezultat u Katovica donekle i jeste bio takav, ali ti onda odeš na RMR i uradiš to opet još jednom isto, tako je, svaka čast. Nema šta, Glaive je čak i meni iznenadio. Ne svaka samo Glaive, nego ceo taj NC projekat. Mi smo pričali kako oni kreću u neki nov krug, ali izgleda da oni
stvarno znaju šta rade. MC, mislim, ljudi... i njih su hvalili, ajde Maden, naravno, ali njih je, čini mi se, Janko hvalio i Kasad je pričao u pozitivnom svetlu o MC-u i mislim, strukturi, imaš... pričamo o organizacijalnoj strukturi ekipe, ne samom mislim, timu ljudi, koji igra. Imaš tamo NATO-a jedno koji je čovek svašta prošao. Imaš direktno čoveka koji zna da nije kanter BMP, što je bio kod nas, razumeš, da imaš pet zvezda i da sve to, moraš da sastaviš jedan, mislim, uz dužno poštovanje BMP i svim ljudima koji su igrali za njega, šalu na stranu, i moraš da imaš neku tu i on je povukao par dobrih poteza, stvarno baš dobrih, on je prodao igrače i uzao verovatno za nenormalno manje para ostatak ekipe i igra major. Dobro, što najgore, ja sam čuo da su ti najni igrači bili nisu bili jeftini. Sve okej, okay, ali ti si od svega odabrao nešto što ti ne pokupiš najbolji igrača na jednu. Da, to je to i kad sad pričao, šta se dešava sad s njim? Pa to je diskutabilno. Igra baseball i padel, vikendima jedan to se pojavlja. Indoor padel. Pričamo o Keju. Da. Pa to je diskutabilno, ja sad ono, ne kažem da Kasad nije bio pravo, ali onda isto posle naše epizode podcasta, ja ne mogu sjetiti ko nam se javio, ja mislim da je to bio Čojv, ali nisi siguran, čovjek mi je rekao, Kasad jeste u pravu, on zaista igra dobro, ali online i LAN su mu dve različite priče. Jedno sam ja stvarno pogledao statistiku i on na LAN-u jeste dosta lošiji u odnosu na online. Ali ja bih se samo dovezao na još jednu stvar, gde vi pričate o trenerima, kao šta može trener da promeni. Ja sam ubeđen da za ovim stolom, misle kad bi pričali o trenerima, postoje dva trenera koja možda mogu da promene nešto u igri, to je to. Ja mislim da je trener bitan, ali po nama... Se vraćaš sad na Rugu, na priču Rugi. Da, Rugu i o celo i toj priči kao trenera. Ja samo vidim neko kao što su Zonik i kao što su Blade, dva lika koje nešto mogu da promene. U smislu, kada pričate vi, to je diskutabilno, kao šta ovaj, šta ovaj. Ja verujem da trener dosta utiče, ali da je najveći problem stav tih in-game lidera, novih i možda ne više, previše popularnih. Znaš, ko je pitanje ko je vodio pre Nexa u tom OG-u, šta je taj Ruga u stvari radio, komu dovodi igrače? Komu dovodi igrače OG? On bira igrače. Pa ne, ali ne bi se složio s tobom, jer ja na primjer mislim da je, to pominjali smo Imperial, ja mislim da je Zakov uticaj na taj Imperial ogroman. To ne znači da je on Zonic ili Blade, ili da uopšte ima takav uticaj na ekipu, ali ima neki uticaj. Slažem se, ali ne vjerujem da je Zak izabrao ova dva klinca i da ih dovedemo. Misliš da nije? Ja, možemo da ga pitamo, ja možemo da saznamo tu informaciju. Ajde da ga pitamo, ja mislim da su imali po onome što sam, ja ne znam, ali po onome što sam pročitao intervju, meni deluje da su oni bukvalno... Dobro, a ko je doveo Taza? Ko je doveo Taza? Evo, ajde, ja te pitam. A dobro, ali ja mislim da Taz, to možemo vidimo, ajde, nije bilo mnogo rezultata, ali ja mislim da pozitivno utiče na G2. A ne mislim da utiče na isti način na koji utiče Zonik na, ajde, Vitality. A da li su rezultati merilo kako trener utiče na ekipu? Pa kako nisu? Dobro, ne igra on. Mislim, da. Kažem, to su sve, znaš, to su neke stvari gde trener ne mora raditi ništa, brate, ekipa može pobeđati. To je, ali tu se vraćamo na onu priču šta je uloga trenera, odnosno koja je, da li taktička ili motivaciona ili ajde neka... Ima različitih, da, ali svakako može da nađeš prostor kao trener da utičeš. Da je Stralis napio rezultat, miš da bi ovaj mali izabio nešto. Ne bi. On pomogao, pa ne bi, normalno. Razumeš, nego ću ti kažem da... Mislim da smo počeli sve ukupno da umanjujemo ulogu trenera i da se... A to ti upravo radiš? Ne, ja hoću da kažem da je baš suprotno, jer ću kažem ta Ruga, taj ovo ono. Hoću kažem da treneri su bitni, ali na kraju, mislim da su sad trenutni igrači koji su mladi i došli tu putem Faceite, internet, sve, jako nezahvalni i da, na primer, ne uvažavaju dovoljno trenersku poziciju i da ne misle trenutno trener toliko bitan koliko bi trebao da bude. To je ono što ja hoću da kažem. Ne znam da sam sada poizrazio. Da igrači to misle. Hoću kažem da igrači možda ne uvažavaju dovoljno ulogu trenera trenutno, to. A da bi trener mogao da ima mnogo veće, kao što prije se Blade postavio na jedan način, razumeš? Ja sad ne mogu da pričam na pamet jer ne znam što se dešava G2 i nisam imao priliku s njima da pričam jer šta i kako, ali mislim da još uvijek oni kao Taza koji je neko nov, nisu prihvatili neke njegove taktičke sposobnosti. Ok, da on pozove pauzu kad treba, ima mnogo LAN iskustva, da ih bodri, da je tu. On ima neverovatnu energiju Taz. I on će sigurno pomoći za milion puta, ne mora to bude ništa taktički. Razumeš, ali očekujem da u nekom tom daljem momentu da će trener dobiti i veću ulogu u možda biranju ekipa i svega. Izvini što se smejem, ja sam dobio neke signale, pa ću ja da probam nešto. Dobro. Pa da vidimo. Dobro večer, u programu ste, izvolite.
Večer. O, ipak dobar je bio signal. Nisam siguran bio ono Batman svetli na nebu. A dobro večer. Izvolite. Moje ime je Matija i sam da se dovežem na to da li nož utiče na skok na short i mislim da apsolutno ne. Mislim da od 10, pošto ja nemam nož, imam default, mislim da od 10 puta mogu sigurno 8 da skočim. A da bi imao nož, mogu bi 10. Aj, pa dobra, ajde. Mogu. Kupćemo jednom pa ćemo vidjeti. Ali mislim da je to sam placebo efekat koji je kao, eto, ne znam. Jasno. Vjerujem da samo pomaže, ali vidjet ćemo. No. Kupćemo jednom pa ćemo isprobati. Eto, dobro Matija, ali imaš ti neko pitanje za nas, da, izvoli. Pa evo, što se tiče pitanja, odgovorili ste već na sve, imao sam koje mape voli da vidite, ali tu ste koliko toliko odgovorili. Možda eto sam, ko će osvojiti major možda ako... Sigurno. Na brzinu može tu. Može. To smo negdje, čini mi se, pikovali, ali nije grata da ponovimo još jednom. Da, pikovat ćemo opet. A možemo samo završiti ovu priču oko trenera? Da se zahvalimo samo Mati. Mm-hmm. Može. Vi polako pa ćete onda. hvala Matija. Prijatno, hvala na uključenju, uvek zadovoljstvo. Ja te razumem. Ja te stvarno razumem. Ali ja mislim da ti kao trener, da li ti bio taktički trener ili ovakav ili onakav, ti onim što doprinosiš, na ovaj ili na ovaj način, kupiš te igrače da oni vide da znaš o čemu im pričaš. Slažem se, ja mislim. Da li ti motivacioni bio, taktički bilo kako? Ti moraš da nađeš način da pridobiješ igrače na svoju stranu. Ako to ne uradiš, pa ili je do igrača ili do tebe. Nego ću kažem, kažeš, ta je ruga tamo mogo, ja mislim, sve ništa nije pitno, gospodin. Ja grešim. Tamo, blevo, uzimo pare što ti kažeš i to je to. Mislim da zavisi ono od primjera do primjera. Verovatno je san svakog trenera da bude u zoni kovim patikama ili ne znam, trenutno. Dobro, naravno, trenutno rekao bih možda i u kasadovim. To je ta neka pozicija gde si dobio priliku da zapravo ti sastaviš ekipu. Što ja ne znam koliko trenera ima priliku da uradi, ne znam. Evo sad, ko mi pada na pamet? Neo, Taz, svi ovi Blade. Na primjer, evo reću ti za Neo. Neo nije bio prihvaćen odmah kako treba. Jer je bilo kao kakav je Neo, sada već počinju više da ga slušaju, verovatno. Ali on, ja znam iz neke priče da su svi bili ba kao Neo, ajde probamo. Kao Neo, ali čoveče. O tome se radi. Ako si tebe dovedu u već oformljenu ekipu kojoj ne ide baš najbolje u poslednje vreme, a bila je na nekom vrhuncu, neka primjer bude taj jedan fejz, ja ne verujem da se od Nea traži u startu da on donese taktički preporod. Nego život. Upravo to, da da neku životnu liniju, da im da neki impuls i da oni malo živnu, da eventualno ponudi neku drugu perspektivu, da možda bukvalno Carrigan bude taj koji misli da je došao do nekog novog rešenja i verovatno će preostala 4 igrača pre da poslušaju Carrigana koji ima ideju nego nekog novog trenera, bez obzira da li Neo ili neko drugi. Tako da mislim da je to potpuno drugačija uloga. I na taj način Neo će sebe da, tu se negde slažem s tobom, preporuči sebe u tom nekom motivaciono-energetskom smislu, šta god. A kako vreme bude odmicalo, prilično sam siguran da će on doći sa nekim novim idejama. Ako meni iskoči nov smoke za Windows, okay, mogu naravno da mislim šta njemu iskače. Evo ti, na primjer, primjer Taza u G2. Da li misliš da je Taz razlog što je G2 otišao 3-0? Jer to je razlika, promenili znači, su trenera. Šta znači da li je on razlog? U kom smislu? Ne bih da odgovorim. Jeste sigurno razlog. Pa mislim, svako od njih je razlog. Samo nisam siguran da je razlog. Nisam te pitao svakog od njih. Pitao sam te da li misliš da je Taz napravio neku promenu? Ja ću ti kažem, ja mislim da jeste. Pa jeste sigurno. Okay. Meni je G2 izgledao sigurnije. Mislim da imaju sada neku sigurnost svoje igre koju nisu imali. Pa, okay. To je moje subjektivno mišljenje. Ne, oni imaju sigurnost. Igraju mnogo bolje. Ali moje lično mišljenje je da nije Taz doprinao da oni svi zajedno odigraju bolje. Možda i grešim, nego ću ti kažem da oni su... da nije? Nisam siguran. Ali, ne mislim dobro, da nije. Dobro, nego, ne. Kažem, nisam 100% siguran da je zbog Taza sad oni odigrali bolje. Znači, kad smo ih videli tamo u Katovicu, svi su bili nekako srećniji. U smislu, vjerojatno su oni popričali da li je tu Peca, imaju Luku koji je mental coach, imaju Taza, razumiješ? Ovo ću kažem, ništa oni igri nisu promijenili, samo su odigrali svi mnogo bolje. To je moja poenta što... Ja mislim da se slažemo, ali da pričamo o drugim stvarima. Moguće. Ja se slažem s tom, mi ne možemo, na primjer, u primjeru Taza ne možemo da opipamo, da izmerimo još koliko on utiče. Ali moja poenta cela, ja sam počeo priču kad sam rekao za Rugu,
Ja ne znam šta je on radio u OG-u. Da, da, okej, okej. Ali ta ekipa je postojala jako dugo. Da, da. On je veći deo, ako ne i sav deo postojanja ovog OG-a do sada, bio tamo. Ta ekipa, ta ekipa je konstantno bila diskutabilna u najboljem slučaju. Ja ne vidim da je Rugin obivanje tamo nekako doprinelo boljem. Pandan, Pandan je so i NC. Tako može. Tako dobar primjer sa druge strane. Da, tako da. Je. Znači, jer NC je uspevao ja da napravi rezultat. Ja ne mogu da znam. Možda, je, možda bi OG tek bio katastrofa da Ruga nije bio tamo. Da, da, a možda bi OG bio bolji da Ruga nije bio tamo. To ja ne mogu da znam. Da, da, da. Ali meni se čini da ja nisam video prosto, ja, nije mi delovalo kroz sve te godine da se nešto na bolje dešava. Da, da je on uticao da, da tako nešto. Je. Da, da, ali mislim, što je najgore, eto sad, nova uloga za Device-a, novi trener i možda će baš njih dvojica nešto možda, da kliknu možda. I da, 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 da eto, proradi. Kad pomenu SOA, to je jedna od pozitivnih priča, realno Heroic. Pa meni je zanimljivo, mislim, znaš ono kad igraš... Da spreknemo, da samo odgovorimo na Adoro, je, možemo da, i pas. Je, da, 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 slobodno, može, ajde brzo. Ko osvaja? Da. Jedva. Jel sad, pričamo, prvo, kako? Pričamo prvo majoru? On sad, sad, da, on sad. Zato što mislim da si rekao G2 drugi major osvaja ne, u novogodišnjem... Ne, Virtus Pro sam rekao. A da, a G2 pa dobro, evo, ostaću pri Virtus Pro, nego, znaš, no, stiže major, hype kreće, a, mora ipak, malo, znaš. G2, a? Evo, rekao, Virtus Pro, Virtus Pro, ja ću kažem Virtus Pro. Virtus Pro. Ja sam odlučio da idemo u Kopenhagen, mislim da će G2 da igra finala. I da idemo da gledamo kako osvaja. Dobro, ja kažem da će G2 da uzme ovaj major sledeće godine. Neće ove. Čekaj, nas. Da. Hvala ti što si mi pomogao. A mater oževa, vidi, ako nije bilo suđeno ono sleđa na njuku, veruj mi, nije suđeno. Da. Veruj mi, tebe čekaju, ne nas. Ali ovaj, pa ne znam, ja čak mislim da neće Spirit, jer je sad onako preveliki hype oko njih i mislim da su sad malo i videli da se drma stolica na onom Vertigu i da može tu, nije taj Spirit nepobediv. Meni... Mnogo su dobri, Leško. Dobri su, ali... Yes. Neću uzeti Spirit. Ja mislim da je u ovom trenutku Spirit najbolja ekipa na svetu. A je, baba, to misliš. Došli ljudi na katolici i polomili sve. Mislim da nije samo do titule. Mislim da igraju najbolju vrstu kantera. Naravno, pomaže kad imaš ovog koji ne može, da, ne može nikomu ništa, ali... Kako bilo ono Harry Potter, ovog što ne spominju ime? Šta? Kako beše za ono što ne spominju ime? Voldemort. Da, Voldemort, ne, ne budemo spominjaš ime. Tako je za ono ne spominjamo ime Donkura, znaš. A, ne, ja zapravo nemam nekog očiglednog favorita za Major, nemam pojma. Ajde, pa mislim, nekom logikom dolazim do Vitality-a. Ali, ajde, šta znam, ti to sad, vidjet ćeš ti kad bude važno. Šta si ti rekao, mlađo? Ja stvarno mislim da će G2 da osvoji. Ali nije kao ono sada, ja sam to rekao, ja sam da predložio... Ja mislim da imaju dobre šanse. Idemo, mislim, igrom slučaja dogovorili smo se, idemo tamo da gledamo major, da ispratimo malo i ovaj, verujem da je to razlog jedan od kojih idem. Ako G2 osvoji major, ja ću biti presrećan i malo tužan. I malo tužan? I malo tužan. Pošteno. Tako sam ja, ovaj, nisam mogao sebi da oprostim, mislim oprostim, da prežalim u stvari. Što nisam bio u situaciji da uživo ispratim onaj odlučujući meč Crazy-a za Major. Mm-hmm. Da odu na Major. Što mi to bilo krivo. Protiv North? Da, bilo protiv North ili protiv Fanatika? Sjećam se, bio je neki Fanatik. Jeste, ali tada su bile grupe, ja mislim da su igrali protiv Northa. Pa su izgubili protiv... Ne, dobili su ih, pa je North tu nešto lajao da će sledeći put da ih razbije. Ne, obrnuto. Prvo su izgubili od Northa, smejali su se, onda se zadnji smeje. Da. Ja mislim da je North bio poslednji. Tako je, moguće. Ali da, bilo eto, bi baš... Eto, već kad si pomenuo, malo preskačemo s teme na temu, ali Espiranto javio da se vraća. E, jeste. Ja nisam znao, on je bio u vojsci. Sad ne znam nešto ga dugo nije bilo. Ne znam koliko traje tamo od njima vojska. Šta je to? Ne znam. Gore nego, gde ono najgore, Izraela beše nešto, dve godine, tri godine, šta je ono? Ne znam, ali meni je drago. I Espiranto je bio jezivo dobar. Ma daj, ma ništa od toga. Ma kakav Espiranto, ma ništa od toga. Pa, misliš? Mislim, vidi, za Espiranta, mislim, ja znam ovu priču od naših momaka, nije sad neka tajna. Espiranto je onako bio, ajde da se ja malo ogradim, bio je prilično ekscentričan. Ne znam kako ni... Pa dobro, znam, sve je on to rekao sada. Pa, okej. Okay. Ja mu verujem. Okej. Okay. Kako izgleda, ja mu verujem. Super momak, ja. Samo da se setim. Ozmijem, šta ti misliš?
Mislim, priča je za njega bila da je razmažen, da je nedisciplinovan. Pa da, ali eto, strobove mi bacaju. Ajde. Bili su, bio je u vojci, kaže da promeni način života, pa sve je razumeo. Ja mu verujem. Vojska ga je preoblikovala. Ne, pa dobro večer. Dobro večer. Ali ozbiljno, što ne misliš, pa zar to nije poenta? Pa jeste. Disciplina. Jeste. Tako je, tako, tako. Navike, ja mu verujem u smislu da to jeste tako, uz skill koji je imao, a imao je. Ja mislim da je Esperanto, ako je stvarno normalno u glavi sada, Tier 1 igrač. Znači, Esperanto je Tier 1 igrač. Sada odemo u vojsku, čoveče, da se Tier 1 igrač je Esperanto, sigurno. Zato što je bio u vojsci, jel? Ne, nego zato što je bio toliko dobar i tada, samo što je bio lud. Zanima me iskreno da vidim taj preporod litvanskog kantera. Pa dobro, ajde, šta je tu? JL, no? I Bimas? Bimas. Pa dobro, može se napraviti kao neptica. Je li imamo nekoga? Imamo nekoga. Halo, dobroveče, izvolite u programu. Aj, ja! Čekaj, Esperanto, a? Va, daj, ajde. Ševe, molim te, mislim da se slaže sa mnom. U Ševe u vojsku. Na šest meseci da se vratiš. Što sam odbio vojsku, brate? Što sam odbio vojsku onda? Što kažu munjama, pa dobro, nisu mi baš mahali. Pa gde ste, ljudi? Odakle se javljaš, Eve? A tu, blizu sam vas. Na kilometra. Vratio se danas. Tu je, aha, vratio si se. Aha, tu si. Dobro nam došao. Kako ja snašim, mnogo mi je drago što vidim Jurića napokon u podcastu. I nama. Ništa pametno nemam ni da kažem, brate. Nemoj tako, brate, pripremali smo te juče za to. Yes, jeste što me filovo informacijama. Jel da, šta se dešava, bila je priprema. A pola nisam ispričao, nisam stigao svoj kit. Ja da sam znao da je ovo opcija, mi smo mogli da zovemo, pazi, aj što je Jurić u podcastu. Nego zamisli, Jurić i Ševo podcastu. A misliš njega da imamo... Ševe, aj ostani s nama do kraja. Ovo sam do kraja, nije problem. Počela mu premka. Počela mu premka. Ševko, imamo za tebe dva pitanja, onda ti možeš nama neko pitanje da postaviš. Tako to biva sa uključenjima gledalaca. Nemaš nikakve privilegije s obzirom da si najbolji observer sveta. Prvo pitanje je da li se Esperanto vraća i postaje Tier 1 igrač. Drugo pitanje je da li se bolje igra Counter-Strike i kreće ako imaš skin noža. Jedva čekam da ću vam odgovor. Normalno se bolje kreće ako imaš skin noža. Bože. Pa ljudi, da daje ti neku auru što kaže Jure, da brže ideš. Dobro, hoćeš, da li se onda dobrovoljno javljaš da se priključiš? Da, ovo skakanje sa običnim nožem i sa nekim skinom. Ja ne znam skačem, brate, ali ajde, mogu se... Pa dobro, ali kao, ako bolje skačeš sa, jel... Bolje sigurno skačem sa batipom. Znaš kad se zavrti ovako, ja skočim bani hopa. Nema bolje voće. Jeste, da. Dobro, i Esperanto? Ma ništa, tier 3 igrač. Ko je Ševko? Evo vidjet ću. Ja sam znao svojke te nego ti Ševa, ovo liko li za... mora da je povuku na tebe. Mogao je da na tier 2 i da bude negdje između, ali baš je odlučio da ide... Moja povuku na Juretu. Ne, iskreno, na koji način se on sad vrati s tokom pauzom i sad bude tier 1? Baš je nerealno. Znači, baš smo otišli i ono... Hajde, ja kažem, meni to ono neki nivo... On prvo treba da se vrati, da gazi FPL, ovo ono, naš. Dobro, da. Imam pitanje za vas. Izvoli. Teško. Zašto ne volite Rugu, bret? Zašto nam se ruga? Izvinjam se. Katastrofa, Leškom pod aurom u ovom drugom. Izvinjam se. Može neko zumira svoj će pogled. Ne, ali Ševe, šta ti misli? Proba da me ovdje, ono. Karatidu, ono, mi proburazio. A Ševe, li imaš neki inside info za Astralis? Šta se dešavalo na RMR-u? Kako su delovali? Iskreno, nemam ništa. Ono, nisam da... Pazi, taj Astralis, stvarno, vidim, slušam šta ste vi pričali, opet se vraćam na ono, Svojić već rekao, sramota da posle ispadanja dođe i javi se Šter, momak koji ništa nije tu, nov je igrač i nije ništa kriv, to mi je ono katastrofa, možemo tek da vidimo, toki hype se uništio tako brzo i onda, ne znam što je zdešavao između ekipe i unutar ekipe, ali vidio sam da Device je iz meča u meč bio jako tiltovan, sve što je, mislim, nije igrao nešto kako ume da odigra, i mislim da je sad ono došlo od tog momenta, ljudi, ja preuzivam rolu, hoću ja budem in-game lider, pa da kut puklo. Verovatno će on, ako mu to ne ide, i da battle counter, opet. Opet će se vrati na star. A ko sve, Major? G2.
Je li ti ideš u Kopenhagen ili... pa zato, da ti bude zanimljivije navijanje tamo. Pa idem, dolazi brati Jurić isto da gledamo zajedno playoff. A-a. Gledamo zajedno playoff, šta priča čovjek koji će da radi finale majora, stvarno katastrofa. Pa, ja ću da gledamo... U suštini gledati istu stvar. Jeste, jeste, između ostalog da. Da, da, da. Pa znajući Jureća, Jureća nađe način da bude porešeno. Da, da, da. To bude u finale. Ti mi reci kada pritisnem dvojku. Ja sam spreman. Kada prozvoji broj, reci ko ubija sad, ja stisnem šesticu i to je to. Pa re, nego šta, nego šta. A, je li imaš neku onako pikantnu priču možda sa Aremara, nešto zanimljivo da se desilo što mi nismo mogli da vidimo na kamerama? Pa ne, nešto specijalno, iskreno. Aj, da, prvi početak ono Aremara je bilo malo tenzija oko kompo, a su kompo i bili baš loši. To se već svuda vidjelo. Da, da, zamenili su procesore i to se rešilo, mislim, kroz dva dana. Generalno RMR ko RMR, ja mislim da je RMR najteže takmičenje, da je teži od majora, jer nekako takmičenje je toliko bitno, ako ne prođeš na taj major, propada sve, odlazi u vodu. Naprimjer, sad me baš zanima što će Liquid sada da radi, jer je njima bio cilj taj major, gubiš te stikere, gubiš te pare ogromno koje su uložene u to da ti odeš na major. Jeste. Tako da mislim da je RMR stvarno... Jedno... Najcrnije, ja sad razmišljam, možda negde smo to preskočili da napomenemo, iako očigledno, ali taj Liquid je zapravo bio evropski. U nekom trenutku, da. Da. Ne to, nego kao otišli su da. U Evropu da mogu da igraju u Evropskoj, pa sad vratili ovamo da im kao bude lakše i onda se ne kvalifikuju. Pa Liquid je katastrofa Liquid, iskreno. Katastrofa. Nemam šta drugo. Pričao sam baš sa Svojićem dosta dok sam bio sad na američkom RMR-u. Ja ne znam, evo, ni jedna ekipa neće uzeti preko 7 evropskim ekipama iz američke igre. Dobro, ne znam, Imperial je igrao, ok, složili smo se, pričali smo već ovdje da je Furia odigrao dobro, ne kažem da će ne znam šta da urade, ali da je lošiji Kanter, realno jeste. I mislim da nije to moje i tvoje viđenje stvari, vidio sam da, ne znam, već Sponge i ostali svi pričaju da je stvarno ovaj američki armar baš bio, mislim. Kaže, šef radi meč. Imam osjećaj da mi možemo da se skupimo i da odigramo... Ali stvarno, znači, pazi, ja to nikad ne pričam, evo, nikad ne prozivam ekipe. Ovo je bilo užasno. Znači, ja ne znam šta je bilo tek da zalazi Keremara, ja sam ga preskočio, svi kažu da je Mongos se prošeto i verovatno je taj Mongos, ja mislim, bolji od svih američkih ekipa trenutno. Sigurno. Iskreno. Da. Sigurno. 100%. Ševe, da li misliš da je razlog dobre igre G2 Taz ili misliš da to nema puno veze s njim? Koje pitanje si mi postavio? Nisi se pripremio za ovo. Pa... Ili kombinacija pa možda. Oni odigrali mnogo bolje i on možda malo pomogao i... Mislim da nije još trenutno utičeno toliko možda na njihovu igru. Možda on može pripremi neki, da kažem, antistrat i može mnogo da pročita neku ekipu, ima veliko iskustvo, ali ne može da unese neku novu taktiku, igru koju... On to nije igru. Nema... Znači on ima... On može da donese to neko... LAN iskustvo, kad treba možda se šta prozove, u kom trenutku da pomogne Huxiju, e, ajde, možda nam sad opet prođe ova taktika. Da, i možda taj malo neki. Da, i neki taj malo pitan što stvarno nije radio. Da. Tako da, okay. Mislim da će im pomoći, ali možda, ne verujem da im sad pomogu sad, da su zbog njega baš prošli na major, prošli bi ovako i bez njega, verovatno. Nisam mu platio ništa, Mike, slično razmišljamo. Ti je što Kako ja zato ceo život igramo zajedno. Ja sam stek utisak da ti zagovaraš pravac da su treneri nedovoljno poštovani, a onda kažeš kako Taz nije zaslužan. Nema kontradiktoran. Ja nisam kontradiktoran, nego je to tako. Ja bih volao da je drugačije. Tako je igrao ispojen. Znaš da je on tu mogao da pomogne? Izvinite što vas prekidam. On je mogao da pomogne na lupan da smiri Nikolu, da priča s njima. Ali o tome se i priča. Mislim da nije pitanje da li je Taz mogao na taktičkom planu, nego uopšte, da li je Taz faktor što su oni prošli? Što je G2 otišao? Ja mislim da jeste. Dobro, okej. Čekaj, misliš da ne bi prešao s Vanijem? Kako? Da ne bi prešao s Vanijem. Ne, prošli bi. Ne znam. Mislim, da kažem, nije puno velika razlika, ali će se pokazati ta razlika dalje. Za vas dvojicu samo jedna stvar. Ajde. Ja mislim Ševe da bi oni prošli sa Svanijem. Ali meni je delovao G2 i deluje mi sigurnije od kada je Taz tu. E sad, pričamo o ekipi koja je osvojila... Izvini, ti delovao na Katovicama sigurnije G2. Pričamo o ekipi koja je osvojila Kelni Katovice prethodne godine. Dakle, to je šampionska ekipa. Da, da. To ekipi ne treba mnogo.
toj ekipi možda upravo i treba taj jedan. Treba mnogo. Znam još ko mene treba mnogo. Ali moja poenta je možda to što si ti rekao, Ševe, taj jedan timeout kada treba, ta sigurnost koja treba. Naravno. Možda je to sve što se od njega traži. Tako je. Tako je, slažem jer se. Jer oni su i onako šampionska ekipa. Yes, ne, slažem se. I onda ne možda mi kažeš da ne utiče na njih. Slažem se, ne utiče. Ja nisam rekao da ne utiče. Nisam ni jednom momentu rekao da je on kao nije uticao. Ali ne mislim da je on razlog zašto su otišli na Mage. To sam rekao, znači otišli bi bez njega. Nije on napravio neku veliku razliku. Da li će napraviti razliku, vidjet ćemo. Ne, nego, ali možda se ne razumemo kod tvojeg pitanja razlog. Ti mislim da aludiraš na kao glavni razlog ili glavni faktor. Ja mislim sporedni da je jedan od. Okay. Možda sam se ja loše izrazio, prihvatam to kao opciju. Nego to je nešto što ne može niko osim njih iz ekipe da izađe i kaže. Slažemo se. Oni igraju bolje od kad je on došao. Se slažemo? Da li oni igraju bolje zato što je on došao? Pa ja, i što je sa Liquidom? Da li bi Liquid napravio nešto drugo da im nije Zev trener? Apsolutno, nema nikakve pojente da li mi je Zev trener jer nije s ovom ekipom trenutno koja se napravila. Ja, to je moja mišlja. Pa ja mislim da nije do ekipe, iskreno, zato što, ajde, ćemo da uđemo u priču o Liquidu. Ne, okej, nego samo kad kažem trenera, zato što si izređao rugu čoveka, brate, ni krivni dužan, možda nije ništa radio. Ali ja mislim da sam ti argumentima objasnio. Evo, ja ti isto argumentima pričam. A ovo ćemo da pustimo Ševa da možda igra Faceit, dalje. Ne, mora da tebe čeka Faceit, nema šta. Dobro, hvala na javljanju, jel imaš možda neko pitanje za kraj, čisto da ispoštujemo protokol? Pitanje, pa dobro, već se prošli ko sve major, pa čekaj, šta još možemo da prođemo? Evo, onda mi za tebe pitanje, koja map out, koja in? To je negde bila tema. Vertigo out, najgora mapa na svetu. In možda Cable. Ja sam volao Cobblestone. A train, znaš kao sam napad. A zaboravio sam train. Viš, train se. Ali ovo je da vrate drugi heaven. Onaj, pa ali ovo je Ševo odgovor minus Vertigo i stopa je 70% observerski, 30% igrački. 95% observerski. Jer ga bavio Minca na Facebooku. Dobro, hvala Ševo. Hvala na uključenju. Puno se živite. Gledamo, sajte, čao. Tako, čao. Dobro, mi možemo dalje. Liquid? Ja sam razočaran. Ja sam baš razočaran Liquidom. Jer oni igraju 75% vremena odlično. I onda nađe neka, imali su protiv Complexity na Nubisu, na best sajtu, jednu 3-2 situaciju, ja vam se kunem, nas trojica ne bi odigrali. Imamo 3-2. Imamo 3-2, posljednja dva igrača očigledno nisu imali info odakle dolaze, ali kako je to moguće, isto ne znam. Ja mislim da njihov glavni problem je komunikacija. Što ima smisla? Imaš Skalza koji, pritom njega ništa ne krivim, momak je odigrao sjajno do sada. Ali imaš njega koji govori na engleskom, imaš Kadiana koji ima dobar engleski, ali nije vodio na engleskom, to je neka druga priča, to je ono, pričali smo već. Nije isto da ti dobro pričaš engleski i da pričaš u kanteru u trenutku da to sve ovako ide. Za Kadiana, Kadiana ja ima baš dobar engleski. Ja mislim da važi. Zato što ja mislim da mi je komunikacija upravo najveći problem. Dakle, samo da vam objasnim situaciju, imamo 3-2, napadaju BS Sajta Nubi sa Complexity sa dve strane. Kadian je... Misliš li take-u? Ne, napadaju. Complexity je te strana. Okay, Liquid okay. Je CT strana. Kadian je živ u sajtu samo što je ubio igrača. Smoke je onaj levi smoke za best side. Kadian je tu jedini živ, stiže rotacija iz templa i iz CT-a. Tu su. Za 3 sekunde su tu. Kadian, iz nekog razloga, napad je split je sa obe strane. Con i Belobi. Kadian izlazi maltene da pikuje Con. Poslednje dva igrača su u Belobiju. Ja ne znam koja je to miskomunikacija u pitanju. Ok, svašta se nešto dešava, bile su bombe i s ove i s ove strane. Da je on toliko ubeđen da je igrač u konu. To mi nije jasno. Ali onda šta prijava, ostala dvojica rade? Ostala dvojica su Twist i Skulls. I uopšte se ne radi koji su igrači. Jer je ono nerealno da Skulls odigra onako, a kamoli jedan Twist. Ja sam se šokirao. Sad me zanima. Twist je tipa iz CT-a dal spustio nade u taj njihov levo smoke, krenuo da buši i potpuno zanemario da je Skulls u templu odsmokovan i da ga čovjek iz platoa pikuje. U stubomu, misliš to? Da. Ja razumijem da je on prišao, nije vidio tog igrača odmah, ali on o njemu nije ni razmišljao. A Kadian je pao pre 2 sekunde, a ubili su ga igrači koji su dolazili iz Belobija. Oni su u tom trenutku oslobodili ceo best side. Meni je jako žao. Situacija. Ja nisam... 3-2 za Liquid.
Da, da, to sam razumio. Oni su Deppin Twist i Skulls. Ali kako ga, ja tebe onda nisam razumio kako splituju Anubis, sa dve strane, Anubis a dva su u B-mainu. Anubis B-site. Leško, pričam ti... On je ubio čoveka pričam u konektoru i ostalo su još dva... Oni su napadali, bilo je 5 na 5, ali onda ostalo 3 na 2. Meni je žao što vam sada nisam snimio situaciju, jer meni je, ja ne mogu, ne znam. Ne, možda nisu imali prijevu da su dva tamo desno. To je prva stvar koju možda nima. Kad je neko izašao da pikuje to, to je druga stvar. Zamisli sad, Jure, ti dolaziš B, oni mogu da budu svuda, ti imaš smoke ispred sebe, zabacuješ nade i bušiš ceo svoj charger u to i pikuje to lik s leve strane. Ne, ne, je... Hoće kažem, to već frustracija neka... U celoj toj 3 na 2 situaciji Skulls je još tu nešto najbolje i pokušao 1 na 2, pošto je ostao 1 na 2, da klačuje nešto oko smoka i ubili su ga kroz smoka. Ali sama 3 na 2 situacija od Cadiana i Twista, ne od Skullsa. Okej, uvati se možda za neku rundu, da, ali o tome ti pričam. Oni 75% rundi odigraju fenomenalno. Odigraju kako bi očekivao da Liquid odigra. I onda naiđe neka takva runda, ima runda na overpassu. Runda koja im je vjerojatno i presudila meč, iako su gubili ceo overpass. Rašuje kompleksni, rašuje A-site sa tekovima. Imaš Jekindra, znaš rundu, jesi gledao? Imaš Jekindra koji pikuje ispred A-site-a ugao, maši i neće se povuče. I oni ga ubijaju. I onda dođe Cadian, pikuje, ubije jednog i vidi da još trojica trče na njega. I ripikuje tri puta. Zato što imaš jednog čoveka u onome Optimusu, levo. Koji isto posle promašio. Ali, mislim, ko zna šta im je bio dogovor, u svakom slučaju, jako su loše igrali meni. Oni, na primjer, ja se sećam s Nikolom kad sam pričao, došao je tek nek svoj ekipu i nešto sam sedao s Nikolom i pričao i jako je G2 gubio, baš dosta. I Nikola mi je rekao tada, kaže, osjećamo se svi jako loše pucački. I u smislu, stvarno osjećamo da smo loši i radit ćemo, da li je to njihov dogovor, timski nije ni bitno, ne želim da uložimo to, da ulazimo to, ali tačno se videlo da su na ovom RMR-u oni putački spremni. Svi oni, svi. I onda, ja nekako, ne znam, nisam se bavio Liquid ekipom, ali oni su mnogo taktički morali da radi, jer je cijela ekipa nova. Ja ne znam da li su oni dovoljno vremena uložili da budu spremni putački za ovaj turnir. A svi su bili spremni. Ja se slažem. Ali ako, što najgore, pravo si, jer je Ekindar odigrao jedan jako slab turnir, generalno. Aha. Ali, na primjer, ta situacija na overpassu, sad ću baš da lupim, pošto nisam zapamtio, ali on, svega se ja sećam, on u tom trenutku koliko možda ima fragova? 10? A, to ne znam. Ne, hoću ti kažem, on nije, puno, ne igra dobro tu mapu, u smislu ne ubija. Da ostane to, pa da se ima samopouzdanja. I ti si u situaciji duel, tri igrača trče ka tebi, promašio si već. I očigledno ti pucački ne ide. Pa da, povuci se u side, čoveče. Cadiane, pogodio si jednom, a onda si promašio još tri puta. Pa povuci se u side. Stiže rotacija. Sam si rekao, mislim, overpass je. Rotacija svi su bili je bilo to, oni su ih ubijali jedan s drugom. Tako je. Čak i posljednji lika u smoku su bili CT u JT. Ja se apsolutno slažem s tobom da su oni individualno odigrali loše. Ali ako nam već individualno ide loše, ajde onda da se oslonimo na ono na čemu smo radili. Ali oni šta su radili? Mjesec dana. Ali imaju oni dobre runde. Imaju ne, samo da znaju. Ili su oni... Pomegu 3 mjeseca. Oni su jedni od prvih koji su kao, ja mislim, ono, sklopili ekipu pred novu sezonu. Ali je poenta što je 7 mapa, 6 mapa, i kako prolaziš te mape, ofrlje, pa ovo, pa ono, no, moraš da se posvetiš i te strane, ne i CTO. Oni nisu igrali kao ekipa na ovome RMR-u. Oni nisu imali ni jedan leptal. Sve su to neke pištoljke izmišljene. Ne zna se gde se ide. Random se odlučuje. Mislim da nisu imali dovoljno vremena. Ne opravdavam i daleko to. Ovo je katastrofa za njih. Jer ti igrači moraju da odu na Major 1 i sa bez praktiska. Da. Samo sedno se dogovore kako će da igraju mapu. Razumeš? Ali... baš su bili loši putački. Stvarno, ja im ne bih našao nikakvo opravdanje. Mislim da nema opravdanja. Jer su oni, ne, u smislu, ne bih rekao ni da je malo vremena. Mislim da su oni imali više vremena od ostalih, od nekih ostalih ekipa. Mislim da su dugo... Pogrešno su možda iskoristili vreme. Formulu, kako, pogrešno su iskoristili pa, možda vidi, vreme. Ispratili smo na društvenim mrežama da su išli na one neke aktivnosti van kantera. Samo ti ja mislim, isto i Falcons radio. Ne znam šta. I Falcons ne, isto radio. Ne, ne, sve okej. Okay. Ja mislim da Svojić tu negde malo, ajde kažem, tvrđi od mene u shvatanju svega toga, ali... opet, to se nešto, ako radiš tako neke stvari, to se radi za ekipu. Znači, to se radi za timski duh. Ne moraš ti to da kačiš na društvene mreže i da pričaš. To je, ako si ti uradio tu dobar posao u tih 7 dana van odvojen od kompjutera, da odvojen... Ja znam da sve ima... Mislim, blizu sam tog biznis dela u e-sportu, nekoliko i ti, ali imam dodirnih tačaka, pa kao mogu da razumem stvari. Ali mislim da ako hoćeš da radiš već na nekom timskom duhu i nekim spiritualnoj strani,
onda i pusti da to bude spiritualno do kraja, u okviru vas 6, 7, 8, koliko vas je u organizaciji. Ne kačeš ti kako si ti, mislim, nije Đoković kačio kako spiritualno se razvija i zato zbog toga je, ne znam, šta radi na nekom dnevnom nivou, oni su to radili. I onda meni to izgleda malo da je veštački, ajde nazovi tako. Ne, hoću da kažem, da se tu negde slažem, možda su loše iskoristili vreme, ali Liquid je pravio ovo već jako dugo. Liquid je, jeste, ljudi, mislim, mi brzo zaboravljamo, se sećate ko je bio sastav Liquida pre ono, koliko, 4-5 meseci. Mislim, to je potpuno jedan preokret. Konačno su doveli tog Skalza, ajde, ne znam da li su baš njega jurili i da li je bio plan B, ali kako god, doveli su in-game lidera, još koji je AVP, Twistca su vratili, mislim, zamisli katastrofu za Twistca, koji je čovjek iz šampionske, major šampionske ekipe, došao u situaciju da ne igra major. Od 2018. je bio na svakom majoru. Njemu sigurno sad nije lako. Ja bih sad volao da pitam svakite, kako ona kaže šta Liquid radi? Šta Liquid radi? Dobro, bravo. Bravo. Ali okej, okay, ali da li realno, kad kažeš Liquid, misliš na organizaciju ili na igrače? Ne, na ekipu. Ja mislim, evo ovako, pošto sam, neko mi je čak i poslao pitanje na Instagramu, znači minus Jekinder, neko od naših gledalaca. Ja mislim da oni ništa neće menjati. Ja mislim da oni ništa ne treba da menjati. Pa ja mi da, ne. Ali ovo je nedopustivo loše bilo. Iz razloga što nije pritom ovo jedini Liquidov poraz. U smislu kao sad su oni dominirali, došao RMR, pa bio pritisak, pa ne znam, oni poklekli. Ne, oni su izgubili i u Dallas Open kvaliju, oni su izgubili i zaboravio sve, imali su par poraza i ja sam te mečeve gledao. I gledao sam isto što sam gledao i na RMR-u. To je ono što je meni zabrinjavajuće. Nije kao da su oni igrali loše pa su neke stvari ispravili. Mislim, siguran sam da jesu, sigurno da su progres neki imali. Ali isto što sam vidio na RMR-u, isto ih je mučilo i u tim ranijim mečevima. Oni 75% vremena izgledaju sjajno, a onda dođe neka odlučujuća runda ili ne, i neće doći svaki put. Ali dođe runda da se zapitaš da li su to ti igrači. Dobro, da li ja to gledam Twistca da pravi taj potez, da li je to Kadian i pravi taj potez, da li je to Jekinder i pravi taj potez i vidi, ne mogu da verujem. Ako je tako, meni to ohrabrujuće. Jer to znači da ali rade dobre stvari. To im je izgubilo plasma na razumem, ali mi je isto tako ohrabrujuće. Jer da, ja kažem, ne treba da menjaju ništa. Da, ja mislim i da neće. Mnogo su oni sredstava i svašta su menjali pre ovoga da bi oni sad opet nešto promenili neke fundamentalnosti. Slažem, evo ti mi sad ovako. Moja riča mi sad ovdje, istina. Ovo više neće moći ovako. Moje lično mišljenje je da imao si strukturu kada si vodio i bio snajper u Kariganu, imao si strukturu kada si vodio i bio snajper u Fallenu, treba ti vremena, jer ni Fallen imao neku sjajnu kao početak sa Furijom, nema ni Kadian ovdje, jer on mnogo stvari mora da ispriča. On mnogo stvari mora da ispriča i da se fokusira na svoj snajper. I da vodi ekipu i da zna šta će onda radi. Kadian je odigrao nenormalno loši nego inače, jedine fragove koje imao je 7-5-9 i rešavalo onda 7-5-9. Ali to je možda se nadovezujemo na onu priču o device-u i vođenju ekipe, da on nije ta vrsta snajpera, Kadian. Kadian je onaj flash. Jeste, ali na primjer Kadian mora da zna njegova ekipa šta se sve dešava, da bi on mogao da se posveti malo i svom igranju. Ja verujem, o što kaže on, stvarno neke poteze koje se ja gledam, Twist kad vidiš šta radi, pitaš da li je dobro dečko, da li je u redu da ga pitaš da ti treba neka pomoć, ali je u stvari nemoći, nemanja timskog organizovanog kantera, ne znam, ali ja, ovo što kažem svojke, ja bih se složio, mislim da su loše iskoristili vreme, da se nisu dovoljno timski spremili za ovo što je bilo, a ni pucački, jer su oni bili ispod svojih očekivanja, svako od njih. Znamo što ti kažeš, jedino Skalzi odigrao, ok. Skalzi odigrao dobro. Ne, jeste, ali mislim da je on može bolje dečko. Stvarno. Sigurno, ali ja mislim da s obzirom su njega doveli, njegova prva internacionalna ekipa, sve što smo pričali, to je sasvim solidno odigrao. Nemam tu zamerke. Ja sam gledajući pre svega te, ajde, RMR sam gledao, ali gledam onda te neke one kvali. Oni su se kvalifikovali na Dallas, uspeli su na kraju. Ali ja gledam neki meč i oni jednu mapu, mislim da je protivnik bio, da li boss ili jeste, boss. Naos. Gledao sam ja isto. I oni jednu mapu deluju krajnje diskutabilno. Meč se završava tako što oni na Anubisu poslednju rundu vode 12, slagaću 6, i posljednju rundu njih petorica kupuju P90 i rašuju Asajt. Da. Znači, ja gledam to i nisam siguran, čekaj, jel su oni toliko bolji, pa sebi na neki način stvaraju zapravo, vežbanje, ne kažem da gube mape namerno, ali testiraju neke stvari da vidiš da li ovo radi, da li ovo ne radi, da bi
pošto su u situaciji da sa 5.95 komada rašuju A-site, a i da izgube mapu. Ili su oni isto tako loši, ali je protivnik još lošiji. I ja mislim da je ovo drugo, jer evidentno samo jedna severnoamerička ekipa je prošla dalje, a to je Complexity, sve ostale su brazilske. Jedna stvar gde će ovde mnogi Liquido da daju alibi. Sistem takmičenja za američki RMR je katastrofa. Imaš 16 ekipa, 5 prolazi dalje i ti koristiš svi sistem. I da stvari budu gore, prvi meč je best of 1. Da, da. To je katastrofa. Ti izgubiš best of 1 i ti si već na meč od eliminacije. To nema nikakvog smisla. Apsolutno nikakvog. Jasne. Ali, ja nisam siguran da stavimo, prošli su Legacy, pardon, ajde redom, Imperial, Furia 3-0, Pain, Legacy i Complexity 3-1. Ja nisam siguran da Liquid pobeđuje jednu od ekipa. Nijednu. Ali to je i Kaden rekao u intervju. Bok, nisam to video. To je Kaden, ali barem je svestan. Rekao je kritiku je kao format, ali je onda nakon toga rekao ne bi da, dobili kao, nijednu od ekipa. Ako ja kaže format da, je loš, ali kako igramo, da, kako igramo ne bismo ja dobili nikoga. Ja stvarno nisam to video, da, ako je to da, rekao, apsolutno je pravo. Da. Oni ne bi dobili nijednu od ekipa. Ne, jeste, jeste, nema šta, ali verujem mi da sam baš loš odigrao. Ne, normalno loš. Meni tu deluje čak da nije bila ni dobra priprema u smislu ja vidim da Edward koji je došao da bude mental coach Liquidu želi da implementira iste stvari kao G2 i oni igraju dobacivanje loptom i snimaju ono. No. I... Nemoj da snimaš ono. Stvarno nemoj da snimaš. Zato su loše, misliš? Dobacivanje loptom. Ne, ne, nego, znači, G2 kad je igrao sad Nemanja, Hunter je ranije poluprofesionalno igrao futbol. Da, znam, da. I generalno ima ne, to ljudi koji znaju. Dobro izgleda, znaju. Da. Ovi izgleda. Ja. Ha, to ne, ne, hoći kažem, stvarno, naprimer, ja, na Nikola, da, Nikola ranije igrao futbol, ne padne, Monesi, hoći ti kažem, svi tu znaju nešto, da mislim, ovo sa loptom je strava, aktiviraš mišiće, mentalno, svašta nešto, okej. Okay. Ali, ako imaš onakve ljude u ekipi, ti ne igraš to. Skok šut. Znači, nešto drugo, tako je. Tako je, da. Znači, ne, treba da bude malo neka oscilacija, ne možeš šutiraš loptu, bre, oni igraju, zde, Bože me sačuvaj. E, sad, ja da sam da ti, ja bih tebi sad rekao, kako ti sad tu kritikuješ Edvarda, ti ne znaš šta on donosi. Ne, to ti je kao ruga. Jeste. Ne, stvarna katastrofa, majke mi, ovaj me, trener, brate, Liquid, ne mogu vrati da ih nije učio da, kako treba da igraju, majke mi. Malo Zeus, užas. Ali ovaj, hoću da ti kažem da vjerovatno tu ima mnogo stvari koje utiču i jedan Zeus, kakav čovjek samo nije mogao da pomogne ovoj ekipi da se kvalifikuju za i traša tema od na vreme. Ovi prste nemaju. Ja, pa dobro, ajde malo na neke vedrije teme na tom, na toj tim kvalifikacijama. G2, Legend Stage! A ne, dobro, da, G2, ajde svakako. Svakan čast. Ja sam, što se tiče američke, američkog RMR-a, to je Cold Zera da onako tako pomalo je, raduje. Tako je, znaš, tako je, tako raduje kako igra i šta pokazuje i lepo ga je videti u ovakvom izdanju. Slažem se, to pričali smo o Imperial of Furia, njih nismo pomenuli. Isto važi za Pain. Pain se negde opet pronašao. Pain je prošle godine negde oko Paris Majora, pre Paris Majora bio najbolja brazilska ekipa. Sigurno, ja potpisujem Janko Zijan. Oni po meni imaju nekako, ne znam da li je sad to dobra struktura, da li je to dobar trener, pošto je trener isti već duže vremena, inako izbacuju neke igrače, stvarno zanimljive, dobre, bore kako se. Kako im neko ode, oni dovedu zamene i nastave da prave rezultate. Ko, ne znam, I u to ime mislim da su neke ekipe možda promašile, ajde sad Furia se takođe kvalifikovala, ide im dobro, možda nisu promašili, ali mislim da je tu bilo opcija za možda eto taj neki Liquid ili nešto ranije da naprave potez da dovedu Biguzeru. Jer on je vodio i taj Pain tada i igrali su dobro, tadašnji Skulls koji sada u Liquidu i ne znam ko je tu bio još, Sniper, Zevi i ostali, igrali su dobro. Ja potpisujem da su oni pred Paris Major, tamo su možda odigrali lošije, ali su pred Paris Major bili najbolja brazilska ekipa, sigurno. I oni su prošli kroz ceo rebuild i sve, i su doveli neke mlade igrače i evo ih opet idu na Major. Cold Zera, on je probao da vodi ekipu, ali izgleda da im je dovođenje ili postavljanje Nekiza za in-game lidera bio pun pogodak. Da, Nekiz je beše bio u Painu, je li tako? Oni su isti, ali to je većina tog Legacy-a, bacio sam malo pogled, bili za Double Zero, Zero Nation, tako je, Double Zero. A dobro, oni su pomenuli nekoliko Nation organizacija, to je jedna ista da, ekipa Kennedy, na okupu. Šta već. Da, na, tu je onaj Dumao za kojeg smo mislili da će biti sledeći brazilski superstar. I Lato tamo beše isto. Bartin, to je ta ekipa. Tako da, pogotovo meni je drago što je Cold Zera odigrao jako dobro. Pa mislim jeste. I lepo ga je vidjeti, pričali smo o njemu. Znaš šta je najzanimljivije? Skoro smo ga pominjali. Furia i Legacy su prvi par za Major. Mislim, u prvom kolu. Šta, direkt? Su izašli parovi, ja nisam vidio. Su parovi? Da, ajde,
produkcija ako može da pomogne. A hoćemo prolaziti i RMR A i B evropski, još nismo završili američki. Pa ne, pa, ne, pa pričamo o šalim se, šalim se, ne, ali, ne, mi smo prošli američki. Ali rekli da ćemo to da ostavimo za sledeći put, ne? Pa ne, nego samo da vidimo par. Aha, okej, okej, okej. Ne moramo da radimo pikeme. Okej, okej, ali ja sam poprično siguran, Furia Legacy je pro... Fallen protiv Coldzera AVP duel. Zamisli. A? Ludilo. A mogu ti reći tačan rezultat tako nije neće, ja iskreno mislim da. Ja mislim da Legacy neće ništa uraditi na Majoru, ali lepo je što je Coldzera. A ne mora da znači. Mislim ne da mora da znači ništa, ja samo to mislim. Ali ovo što kaže šef, stvarno mislim da je nevrovatno bilo teško svim ljudima koji su igrali. Nekako se osjećao veliki pritisak u vazduhu. Mi koji smo random gledalci. E, tu je imao šef jednu, izvini, imao jednu dobru rečenicu. Ne, možeš slobodno. Ne. Pa to je ovo, to već vi pričali o tome. Stvarno ispade RMR veći turnir nego Major. Šta donosi, da. Ti si na Majoru već... Ne, ali samim tim veći je pritisak. Ne, jasno. Eto, pričamo o jednom, koliko je organizacija kao Greyhound. Eto, to je u stvari pravo pitanje. Nisam znao za ovo. Možda? Da. Dobro. E, čekaj. Ček. Da im dobijem rogu bolje ovog ruga. Furia Legacy, to je to. A, jao, vidi So protiv Koja, pa to je taj... Šta mu tu dođe? So protiv Koji? Aha, nisu Pirinej. Pirinejski derbi. Pirinejski derbi. Bravo. Čitaš mi misle. Da. Nine Pandas Amkal, opa, zanimljivo. Imamo malo i taj Cis derbi. Eternal Fire Mongols. Da, Eternal Fire Mongols i meni je to zapalo za oko, vrlo interesantno. Tu će biti lepog kantera. Ekstatik C9, ja mogu da vidim svet, Best of Jan dobije Ekstatik. Pa dobro, nije nemoguće. Pa, evo ti Ants Imperialist. Realno. Da. Zanimljivo. E, vidiš, ja mislim, razmišljao sam o tome. Imperial me stvarno oduševio. Ali, kažem, rekli smo već, pominjali smo ih na početku, malte ne, to su bili neki onako protivnici. M80, NRG i ostalo. Ja bi očekujem od Imperiala ne da prođu dalje, ali moraju makar da uzmu pobedu ili dve. Moraju makar da se bore. Ne mogu. Ako odu 0-3, onda ništa. Bravo. Šta onda ništa? Ne? Ako pa onda je hype oko celog RMR-a i njihovih 14 rundi izgubljeni. Da, i ako odu 1-3, ja verujem da je ništa. Pa da, ali mora da bude malo, znaš, povuci potegni. Tako i za SO isto. Ja iskreno mislim da će biti baš jako zanimljiv. Pa ima mnogo interesantnih priča i tu sa evropskog RMR-a, evo sad sam pomenuo SO. Oni su imali nešto oni su startovali valjda s 0-2 i to neka dva ultra ubedljiva poraza. I onda su tri best of 3-a dobili sa 2-0. Nešto, svaku mapu su dobili 16-5 i od 2 do 5, nisu gubili više od 5 rundi po mapi. I to, ko je tamo? Zgazili su NIP, to sam siguran. Kao da, 30 godina, 30 koju jednu možda, pa prvo učešće. I onako, vidiš, mislim, to, ja, negde se, ja poistovećujem sa tim ljudima kad ih vidimo posle toliko godina. Tako je. Suza, znoja, krvi, prolivenog, svega onog što ide već u običajne fraze. Ali stvarno dođeš do majora i da nekako ispuniš svoj san i samim tim dobiješ i neku finansijsku nagradu za sve to, mislim da je to jako lepa kruna za jednog, ne znam, to, Romana, na primjer. Ne mora to da bude neki najbolji igrač na svetu, ali dobre su te priče, ali ne verujem da pada vodu i njima, i jednom Imperialu, sve ide izgube u ovoj prvoj fazi sa 1-3, da će na sve ovo gledati kao neuspeh. Da! Kapiram ja tebe, Vinijeva priča o tim nekim novim igračima, ali i za te nove igrače treba vremena. I ako oni ovdje odu 1-3, a sve i da odu 0-3, istu priču bih ja pričao ako ponove uspeh za naredni major. Pa dobro, da, ali to je zato što negdje se vraćamo na ovo što sam htio da ponovim, ono što je Leško Šev rekao. RMR je bitniji turnir nego major. Za G2 možda nije. Pa za ekipe koje su podrazumevane tamo nije, ali je toliko finansijski uticajan da je bitniji nego pa dobro, čak i za te velike. Dobro, ja te pitam. Svaki bitniji. Okay. Evo, na primjer, Leško, ti si pomenuo, ti si pomenuo major u Kopenhagenu, prvi CS2 major. Ja ne znam koliko će stikera da se proda i koliko će para zaradi. Pa manje nego na posljednjem CS2, verovatno. Okej. Okay. Ali će sigurno biti neke cifre. Astralis koji je platio, znaš, već pričali smo i nije ni bitno koliko je platio, misliš da su, da li misliš da nisu računali da će vratiti nešto ti? Jesu. Slažem se. Mislim da ekipama je mnogo bitnije da su na majoru neko koji će tamo biti. E, a sad, ajde, kako, ti kako, si kako više... Kako jednom? Upravo je. Mislim da ekipama se ukupno mnogo bitnije da su na majoru nego koji će tamo biti. Tako je. I to je problem. Jest. Mislim, problem.
kako ajde ti si u tom, da kažemo, biznis svetu e-sporta, kako to rešavaš? Jel to znači da major ima veći prize pool? Jel to znači? Ne, čekaj, ja se ne bih složio. Ne, apsolutno pravo. Ne, ja mislim, ne bih se složio. Ima i tačno i netačno. Dobro, evo samo da te pitam, jel Srbiji važno da ode na svetsko prvenstvo? Jeste. U fudbalu. Nebitno. U fudbalu. Ne, pitam ja, da li je važno da navijaču, igraču. I kad odu na svetsko prvenstvo, jel ti pričaš o navijačima ili pričaš o ekipama koje su na međunu? Evo pričam i o navijačima i o igračima. Sad u ovom primjeru. Kada odu na svetsko prvenstvo... Navodiš loš primjer. Da? Navodiš nacionalni tim gde su svi ostvareni, gde svako igra po svojim ekipama. Ok, ajmo od Zvezda. Šta. Može Zvezda futbal? Može Zvezda košarka? Može, košarka, može Zvezda Liga šampiona. Može Zvezda Liga šampiona. Tako je. Zvezda želi da ode u Ligu šampiona, ali tako kad je. Dođe u Ligu šampiona i bude četvrta u grupi, niko nije zadovoljan. Svi žele da se prođe grupa. Ali mi je mnogo bitno što su Ligi šampiona. Ajmo s trećeg mesta u Ligu Evrope, a u stvari prvo ide, ajmo s drugog mesta u dalje u play-off, ajmo s trećeg mesta u Ligu Evrope, pa ništa dobro i onda ide PR priča, igrali smo Evropu, mi smo stalni učesnici Evrope, super. Mnogo je bitno da si u Ligi šampiona zbog para koje dobijaš, prenosa, proti koga igraš. Znači, Zvezdi nije puno bitno, okej. Okay. Ali da se ne doživljava i dalje sezona kao, mislim, uspešna. Ti si to obezbedio, učešće, sad, ajde. Svi oni žele da pobeda. Svi oni žele da pobeda. Naprimjer, na majoru svako njih želi da osvoji major. Neosporno. Ali iz ugla organizacije mnogo je bitnije da si na majoru nego da si 2-3. Znači, okej, okay, ako me pitaš da li je bolje da igraš elimination stage nego ovaj opening stage, naravno. Ali verujem da su svi od tih organizacija koji su u opening stage-u srećnije što su tu nego da li će nužno proći dalje. Jer su već zaradili dosta, idu pred... Slažem se. Iz ugla organizacije si skroz se slažem. Da. Pa to je ono što smo pričali malo pre, koga smo pomenuli, Guild Eagles-e ili ne znam ko će da propusti još, za koga smo pričali da bi im značilo finansijski nebitno. Ali da, to je to. Poenta je što ti neki igrači, svi to, naravno da oni žele, oni će se boriti, ali im je tenzija oko svega, da li si na majoru, im je pala sada. Sad im je mnogo lakše da igraju. Nema više tu tenziju da li će biti u kapsuli, da li će se kvalifikovati za stikere, da li će ići krunica na stiker ili neće, razumeš? Ali kada imaju sve to, sad im je lakše. Sad su ispunili očekivanje organizacije, sad će ti igrati za sebe i da polome ili da odigri dobro ili loše ili šta već. Ono u smislu, obezbedili su taj teret nad glavom kojim neko stoji da kao ide se na major, sad igraju za sebe. Ja mislim da slažem se iz perspektive organizacije, ali mislim da igrači idu full. Naravno. Pa dobro, ali sad ti si pominjao... Pa vidi G2 kad su ispali iz Pariza. Ne, sve mislim, jasno. Naš, kažem, prvi znamo kako njime, im je bilo. Njima bi bilo bitnije da su na tom Paris Major nego da će proći u Leipzig. A pa dobro, i oni su rekli da im je ne odlazak, kažem oni, mislim, Nemanja Nikola, ne odlazak u Rio im je najveći udarac ikada. I okej. Okay, da su oni otišli u Rio, a ne, nisu prošli u Legend Stage, možda bi se malo sporili. Pa dobro. Ja razumem tvoj argument gde, kad si već pomenuo sport, razmišljam, okej, ni... Zvezda ne ulazi u Ligu šampiona da bi osvojila, realno, ali će plasmanom u Ligu šampiona mnogo novca zaradi. Mislim, ljudi, mi sad ako gledamo. Da, ljudi, tako da, ajde, ima taj ugao, ali problem je što je, mislim, nije Crvena zvezda koja, ili ajde, bilo koji klub, koji već ima neki budžet i sve to nešto već postoji. Greyhound, pričali smo i složili smo se, Greyhound se verovatno ne bi ugasio da su otišli na major. Ali evo, na primjer, Greyhound smo pominjali. Znaš koji je to pritisak na te iste igrače? I iz tog razloga je odlazak na major. Ali evo ti, na primjer, Nikola, ne postoji više ako neko želi major od njega. Razumeš? Apsolutno. I on će teti da otvori te polomiće da osvoji major. Apsolutno. Ali iz perspektive organizacije G2 njima je bitno da su na majoru. Razumeš? To što će sad igrači da imaju još veću želju sve na igračima. Da. Znaš, i sad, na primjer, USU nisu bili na majoru, Riju, dešavalo se svašta, Paris major, okej. Okay. Znaš, koliko je bitno što su otišli 3-0 na... E, kad smo kod toga... 3-0 i major, Nikola je rekao dolaze na podcast, tako da u 3-0 bili smo zajedno tu. U Katovicama. Dobro, rekao mi tako već par puta. Ja sam navikao da pomeramo. Da, ja sam navikao da pomeramo. Ja sam ne znam kako se rešava, to je ono što sam tebe htio pitam. Jel to znači da major treba, jel to znači da major treba da ima veći prize pool? Jer, slažem se s tobom, ja ne znam koliko će ovaj CS2 prvi major donese para. Ne znam koliko su generalno donosili major i znamo da je Paris bio ludilo. Finansijski
stvarno ispada, jer sad ti ako si prvi na majoru uzimaš 500.000, tako? Ne znam više, ali ja mislim da tu prestiž. Mislim da nema... No, da. Ne, jeste prestiž, ali finansijski gledano... Ajde, čak i duđem. Tebe ja više... mislim da je milion nagradni fond, isto koji, ne znam, u Katovicu. Tako je, ali ja stvarno mislim, ja sad kapiram da je Paris bio jedini, gde su stikeri ostali dužne na prodaje i prodalo se mnogo i bilo neke priče da je Vitality uzu, ne znam, 10 miliona. Izvini, 1.250.000. Okej, okej, ali hoću da kažem, hoću da kažem da je za verovatno sve ekipe i za G2 i za Vitality i da ulaziš kao najveći favorit za Major bitnije da budeš tamo nego da gostuješ. Jeste, sigurno, sigurno. Sve zavisi s kim si u kapsuli, šta se dešava. Ti si, na primjer, evo ti taj elimination stage. Te kapsule će bude ludilo. Da, da. Mala je razlika da ćeš ti da, brate, osvojiš ili da budeš... Znaš šta će bude ludilo? I ovo sad ja ne znam, možda ja baš nisam ekspert za to. Ali, mislim, gledajući te stikere, i to znamo kako je Titan užasno skup, pa ga više neće biti. Šta se dešava s Complexity? Jason Lake je otkupio Complexity, što znači da Complexity možda vraća svoj stari logo, ili će ovo poslednji put možda biti Complexity ova zvezda na Majoru. Samo kažem, možda treba uložiti u Complexity stikere. A? How to make money 101. Pratići Bitcoin i Ethereum ovih dana koji je naglo skočio, mislim da Complexity stikeri... Ali pije vodu, teorija pije vodu. Naravno, naravno, šao na stranu, slažem se, ali da ti odgovorim na pitanje koje si im postavio, jednostavno ja mislim da je Dota upropastila scenu u dovođenjem Internationala gde ti imaš neverovatno velike prize poolove gde ljudi posle neće da igraju druge turnire. Ali to je propalo, ne? Ove godine mislim, je bilo nešto... Valve ja diktira to, ali ti znaš... Pa jeste propalo, ali propalo je zato što je Valve tako odredio. Evo. Znači oni se sami pitaju. On šta je onaj kompendijum propao, ne znam da nije bilo prepozorio. Nisu ga izbacili. Nisu ga izbacili. Aha, pa okej. Okay. Mislim, zato ti kažem. Pa to oni znaju, zato što su ubili sve ostalo i nisu dobili kompetitivnu igru i igrice počela da umire jer ti živiš za jedan turnir. Ne možeš igraš ništa drugo ako si otišao na internet. To bilo. A ovde se drži prestiž i dalje. Postoji Grand Slam, postoji svašta nešto što tebi daje neku novčanu satisfakciju, ali ti ćeš da pobediš fudbal zato što želiš da, brate, budeš najbolji, ti ćeš ovde da osvojiš major, želiš da budeš najbolji. Mora da postoji prestiž. Ako ga iskrive sa novcem, nije više sport. To ti isto i u fudbalu. Igrači imaju neverovatne plate. Ni ne znaš koliko se slažem. Kako? Ni ne znaš koliko se slažem ja sa tobom. Dobro, ja se slažem. Ne, ozbiljno ti kažem. Zato što u fudbalu imaš neke nerealne stvari, nerealne plate, ti se ćeš da odeš u Saudijsku Arabiju, šta da radiš? A ne, gubiš prestiž, gubiš svašta nešto, ali opet sad ajde da ne ulazim u to, da najbolji mogući marketing koji su oni mogli da urede. Svakako, ja ne verujem da će Counter da ode u tom smeru jer je Valve naučio na Doti. Ajde, naučio na Doti. Ja se nadam. Znaš, ne, pa nego, sigurno da jeste. Zato što, ljudi, ja, koliko god si mi sad govorio, Valve nas ne sluša. Ljudi. Ljudi. Pa ne, to je stvarno jedna neverovatna stvar gde koliko je prošlo kad je izašao Counter-Strike. Sad je otvorio, mislim, ostavili su novu igricu. Šta su uradili sa 1.6? Ostavili da živi. I shvatili su da nije bilo dobro. Sada su gasili igricu. Ne postoji više CSGO. Naučeni da će pol ljudi ostati na CSGO. Da je Lobanjica čist primjer gde nije teo da pređe na CS2. Ostao je zarobljen negde u nekom u klanu njegovom na Faceitu da bi držao CSGO. Živim iz njegovog nekog interesa, želje ili šta ti god, satisfakcije. Ali, Valve je naučio. Kada je ostao 1.6, pola ljudi je ostalo zarobljeno 1.6, pola je prešlo na CSGO. Sada, ugasili su CSGO i prešli na CS2. Ne daju ti opciju da ti želiš da ti se nešto ne svidi. I to je, mislim, oni ljudi tamo rade na verovatno dobar posao. I ne postoji ni jedno regularno telo, nemaš FIFA UEFA. Svi se plaše Valve-a. Ti sutra ne znaš šta će Valve uraditi. Možeš kaže SLO, brate, ne možeš više držiš turnir. Pa zašto idu veliki update-ovi iz vreme turnira? Najbolja promocija. Najbolje prihvatanje. Sve ti nemaš, ne možeš da ne prođeš kroz to. Katovice, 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 update, pa brate, jeste, ali update, sad, playoff na, update. Ali isto su sad update dali u... Zato što najgledaniji trenutno... Pa zašto, Brazilaca gleda 200.000. Da, ali su odbili. Kako? Odbile su ekipe da igraju na novom update. Ne, ali on razmišlja, community je prihvatio. Ne, priča su o update-u. Ti pričaš o tome. Okay. Ti si prosledio informaciju, jedan kroz jedan si je pustio ovako, ona došla od tebe. Mlađo, nisam razmišljao ovako, svaka čast. Pa zove me neka kafu, svi pričamo, možemo postati. Šalim se, ne. Ali fora u tome što tamo neko radi posao koji mi ne razumemo. Slažem se. Brinu o svemu. Ja ti garantujem da oni ne ponavljaju greške.
što je to mašinerija. On je od kupendijuma, vrlo je prosto, ti izbaciš svesku za 10 evra da neko kupi koji neki grafički dizajner napravio slike. Razumeš, ti izbacuješ za 10 evra kompendiju, na primjer, i 66% ide Valveu, 33% ide u nagradni fond. Znaš, koliko je bio nagradni fond za Dotu prošle godine? 40 miliona. Pa to oni su zaradili, oni su zaradili za ovako koliko miliona, 80 na kompendijumu. Pa dobro, ali ništa, to nije ništa koliko zarađuju na kanteru. Hoću ti kažem, to je stota jedna stvar koju su oni ubacili u jedan deo igre. Da, da. Me razumeš? Pa sutra ćemo gledamo, furamo patike Nike, brate, na našem ono liku, brate, kog igramo u igrici. Furat ćemo Nike, mislim, patike. Biti to. Pa mislim, to ka tome idemo, to je, ja mislim da je to ceo razlog zašto možeš da vidiš sebe noge. Da, pričali smo već o tome. Vrlo prosto. Furaš gilje, neke kanadjanke furaš, razumeš, promeniš za 20 eura. Ja se apsolutno slažem s tom da Valve zna što radi, ali ima par stvari, jeste razmišljali o tome? Par stvari koje biste vi da možete sad ono da promenite. A sad ti meni objasni, zašto im ubace levu ruku? Ja mislim da je problem u kodiranju zapravo. Jesu, mislim da nemaju dovoljno ljudi da iskodiraju to što im treba. Ne, ne, mogu. Ne znaju, jel? Ne znaju da iskodiraju levu ruku. Stani malo. Kapiraš, ne nego... Ja mislim da umeju, ali da mnogo stvari menja. Koje stvari menjaš? Menja? Senke, menjaš, da je bušenje smoka. Ja mislim da je veći problem nego što ti misliš. A što misliš da je bušenje smoka? Zato što sada ti kada pucaš kroz smok praviš rupu. Ako ja držim pušku u desnoj ruci ili u levoj ruci, nije isto. Bušiš na drugom delu rupu? Nije isto. Mislim, u teoriji bi trebalo da bude isto, ali nije isto. Ali nije isto. Da. Ako da ti ne piš što je to isto, nije isto. Ja mislim da je veći problem nego što ti misliš da jeste. Ma ja sam ubeđen da nije. Ja sam ubeđen da jeste. Dobro, okej. Okay. Ja zato što to zvuči mišljenje. Jednostavno, ali ti ne znamo ni samo ja pritom koliko to još stvari koliko povlači igrica sa sobom. Koliko igrica igraš da to može da se radi? Koliko? A jel igraš? Ne igram, pitam koliko. Pa ne znam ni ja, ali ti da govori samo da sigurno postoji, razumeš? Njih, oni znaju da imaju neke frustracije. Misliš da oni namjerno neće da ubaci levu ruku? Da, ubacit će nekom momentu. Vidit ćeš. Moguće. Eto, ubacit će, nego... Okej, okay, slažem se. Što, naš ali nisam te uopšte o tome da pričam. E, okej, okay, onda pa ništa stavlja. Ne, mislim, ono što bi ja dodao. Ali ja, ja stvarno mislim da je, što ti kažeš, i da je nešto što bi nam pomoglo u smislu. Ja mislim, ne znam zašto to uopšte izbacili, ali ja mislim da community serveri moraju da stoje in-game. Ja ne želim da na Steamu tražim deadmatch. Znaš kada hoće da uđeš na neki retake da... Zašto to nije in-game? Misliš da nemaju dovoljno ko treba da iskodiraju? Ja moram na Steam overlay ili da self-tabujem da bi ušao na deadmatch. Izvini, imam sad jedno pitanje za tebe. Znači kaže da leva ruka placebo efekt kao nož. Ne, nije. Pa da si gledao bukvar, znao bi da nije. Pa ne, mislim... Imaš medicinu iza toga. Pa ne, a to okay. Je nož šareni... Ne znam i za to sigurno imaš medicinu. Postoji nešto se zove dominantno oko, mogu ti objasniti ako hoćeš. Ali to... Aha, okej. Okay. Okej, okay, ti sad pričaš o konkretno svom slučaju. Ne, svi imaju dominantno oko. Okej. Okay. Postoji način da to proveriš. Sad ne znam šta kako beše sa rukama, kako, ali ajde. Postoji. Pa, kako ne znaš? Kako bre ne znaš? Šalu na stranu, ali ovaj... Meni je mnogo... Što, si igrao na levoj ruci? Jasno. Što si igrao na levoj ruci? Zato što sam kad sam počeo kanter, vratom je ostalo u levoj ruci. To mi ostalo ja ti kažem zašto ja igram u levoj ruci od kad igram kanter od 2001. Ajde, zato što mi je mnogo lakše, meni je mnogo teško mi je puška u desnoj ruci. I meni isto. Znaš koliko sam trenutno loši igraš zato što mi je puška u desnoj ruci, da te mi to ne mogu da objasnim. Eto, došli smo opet da je placebo. Ništa radim. Ne, ali ako ništa drugo, bar kad promeniš sa desne na levu stranu, nešto se vizualno menja. Tako je. Ali nož je samo lepši. I lepše se vrti. Hvala, dalje sa desne ne. Strane. Ovo ti bar menja u tvojoj glavi neku perspektivu. Neko ti da menja. Da je malo... Vadi ti ovako, ovo ti vadi u zamahu. Kad radiš... Ne, ali kada ti praviš... Ti, na primjer, kada igraš ples, kad se okrećeš na plesu, ti se ne okrećeš ovako odmah u krug, nego se okreneš u levo, pa napraviš okret. Me razumeš? Hoće kažem... Znači, ovo se štabre... Ovo kao da kad Xerox objašnjava... Znači, znaš... Ne, hoću da ti kažem da... Ovaj, kakav ples? Hoću da ti kažem kada se ljudi u plesu... kada se ljudi u plesu okreću... Ne okreću se sad ovako pa rade piruetu. Nego zamahnu, znači odu u desno, pa se okrenu u levo. Razumeš me? To ti isto kao kad sa autom skrećeš, nekad ćeš napraviti polukrug da skreneš u neko mesto koje ti je možda neprigladno u tom momentu. Tako i nož, kada ga vadi u animaciji, ti dobijaš osjećaj kao da si u drugačijem skoku. Nego kad ti ovako stoji. Me razumeš? Daću ti nož da probaš malo da igraš.
u smislu animacija sama sviđa te navodi... Sviđa mi se što ima celu priču. Ne, ali zato što smo pričali, animacija te navodi kada vadiš nož da ga vadiš u drugačijem. Mnogo će ti ljudi reći sličnu stvar. Razumeš? E, da. Kad smo kod toga, iako ne znam kako smo se vratili na početnu temu, ali čak da im šta kaže glasanje. Posljednji put kad sam gledao bilo je 60-40. Da? Za? Da menja. Da menja. Da, baš da vidimo, da. 60-40. Dalje. 60% ljudi kaže da bolje... Nisu normalni, stvarno. Ja sam njemu rekao odmah, čim sam mu rekao za pitanje, da ćemo biti u manjini. Ja sam svesno da sam bio, da sam u manjini. Mislim, ja vas razumem da je to placebo. Ne pa rekao, dečko, samo je placebo. Mislim, to je isto skač. Isto se ne menja fizički u igrici. Ali taj zamah koji dobijaš ruku, meni lično, pravi razliku u tome na koji način ću ja gde odskočiti i gde proći. Ništa više. I samo mi vizualno daje verovatno i leva ruka, navika. Znači ja sad igram na desnoj ruci kanter od kada izašao. I okej, kao prihvatio sam desnu ruku. Ja ću za možda 3 mjeseca kad se pojavi leva, ću budem sad na levoj da igram. Mislim, razumeš, ali mislim da je samo dominantno oko jedno od razloga zašto se to dešava. Jel mogu sad da pređem i dalje 60-40? Jel mogu da pređem na drugu stvar, gde ja mislim da ćemo se složiti? Naravno, ajde, ja bih baš voleo. Mislim da ne znam šta treba da urade i ne znam gde tačno nastaje problem. Čak sam razmišljao da je možda do toga što je ceo kanter kao kanter mnogo šareniji. U odnosu na CSGO sve je mnogo življe. Mislim da je to deo problema zašto ne možeš nekad da vidiš da je bomba kod tebe. Mnogo često se dešava. Misliš dole ono da... Ne, znaš koliko puta, evo, seti se koliko puta vam se desilo da nosi C4, da nisi svestan nosi C4. Dobro, jeste. A dešavalo bi se u CSGO, iskreno? Meni nije. Mislim, ajde, nije. Nije toliko. Meni se dešava, znaš zašto? Zato što gledam pro gameove i vidim, na primjer, Furija. Furiju sam gledao protiv, ne znam koga je bilo na Miražu. Zaletao se lik sa Izgubili su zato što nije znalo da je bomba kod njega. I mislim da se baš često dešava. I ne znam šta je problem, ja mislim da je možda zbog toga što je sve šareniji. A te vizualno stoji, sad ne mogu da se... Dole negdje, jel tako? Moguće da je do promene pozicije, znaš. Ja mislim da je pozicija. Da, moguće da je do promene pozicije, uglavnom mislim da se baš prečesto dešava. I druga stvar koja je povezana s tim, baš je teško pokupiti bombu spoda. Treba da ovako stanem nogom na nju. Normalno, šta da je povučeš na E? Pa nije bilo tako. Ne pričam da je povučeš na E, što karikiraš? ne, a dobro, ali a što ne bi mogao C4 da pokupiš isto kao i pušku? Zato što im ne odgovara im, kad budu kodirali, oni nemaju dovoljno koda da pokupiš bombu. Dobro, ajde, to malo menja igru. Šta ako je C4 pao na neko nezgodno mesto i ti dođeš iza ćoška i... I čapiš ga, jasno. Ima svi sam bravo sve. Ali ja mislim da je pa, isto tako kao što sam gledao igrače koji ne znaju da je C4 kod njih, isto tako gledam igrače koji ovako idu ovako prave osmice. Pa ja to gledam svaki dan na Facebooku. Nikako da stanu na C4. A čekaj, nisam razumeo, koji si dao primjer? Šta ako, kako na primjer, ne razumem? Naprimjer, C4 je Topcon. Evo ti ovako, ne, ovako mu kaži. I ti dođeš iz džungle, a AWP drži C4 iz skraćeg i o... Ne da pokupiš ne. A dobro, ne možeš baš da je, mislim, pokupiš ko što bi pokupio pušku. Pa pušku dobro, možeš. Pa dobro. Mislim, okej mi je. To je okej? Pa okej mi je. Daš malo šansu da se ispravi neka greška ako padne bomba. Čovjek, si ti nekom momentu rekao da treba se ostavljaju bombe, da se baci i oni to ubacili, a tako baš je bilo? Ne da možeš da bacaš bombe, da izbacuješ, da dobacuješ si to. Jesam to rekao? I onda su oni bili to ubacili. Da vidi. Ja mu dižeš ego bez potrebe da sam bio bez ikakvog pravo, razloga. Da, molim te dovoljno. Da, kao i obično, mislim, u principu. Jeste. Ne. Doduše, Dejan Atanacković je bio ispred svih nas. Rekao da će biti 2 MK i 2 MK su tu. To su tačno iskopirali Valorant. To je idealna stvar i svaka čast što su iskopirali Valorant. Nego ovih 400.000 programera što su radili na tome nisu na vreme videli. Ili imate vi tako neku promenu koju biste želeli da vidite? To je pitanje bilo. Da vam je kao... nešto zasmetalo, nešto, ne mislim to što svi pričaju leva ruka, nego nešto tako. Naprimjer, imao sam debatu i Peca Holmes, ja mislim čak to pisao na Twitteru, on misli da su smokovi previše jednostavni. U smislu, uprostili su smokove. Ti ako baciš, na primjer, sada smok za tiket, ti imaš dosta više prostora da promašiš, on će sve jedno da uradi istu stvar. I njemu to smeta. Jel imate vi nešto da... A meni je to otvrlo nove neke fore. Juče sam baš gledao na Nubisu, ljudi bacaju onaj smoke u kon koji pada gore, a da je zatvoren ceo izlaz. Neko je radio tu pištirku sada, ali na RMR-u ili šta već. Možda baš kompleksiti. Moguće. I, na primjer, tako... Okej, možda su uprostili malo smokove, ali su im dodali neke nove momente da ti s jednim smokom, ako si dovoljno našao nešto, okej, ili video, što
god, možeš da napraviš neke dobre fore da iskoristiš da pomogneš svoj ekipi. I onda mi je to, da li su nam sa tim smokovima takvim mnogo mogućnosti za nadmudrivanje. Dobro. Da mi to nije toliko loše. Mislim da dovezam se na to tvoje, ali... Da, da, pa pričali smo baš, čini mi se, juče o tome. I onda smo se negde složili da su možda uprošćeni smokovi, ali zato su što... sa razlogom tako, uprošćeni... Zato imaš mehaniku da razbijaš smokovi, da prosto propastiš to s druge strane. Pa i to, a i da bi veći broj igrača mogao da ih koristi. Ti meni... sada možeš ručno da izbaciš smok za, ne znam, top con i bacio ti njega skroz u levo, skroz u desnu, u sredinu ili već, on će odraditi posao. Tako, isto će pasti. A tako? Pokriči isti porot. I onda ti kao casual igrač možeš mnogo lakše, ne moraš da znaš line-upove, ne moraš, razumeš, ne moraš super. Da... Pokušavaj da budu malo noob friendly kao što je LOL. Tako je, pa to rade sve igrice. Pa da. Ali, na primjer, meni sniper malo i dalje... Kako ti se sviđa ono što su zakrivili? Pa iskod ti budem nisam primetio. Pa sad scope ima ovaj fisheye na kraju. Znaš da sam danas igrao deathmatch, kao nisi primetio. Malo nisam igrao, ne. I čak uzu sniper, ajde kao, zabave. Ali, nisu to menjali, bi ostalo. Mislim, iskreno da budem, ovaj sad posljednji abit, kao što sam ti pitao za ovo, nisam propratio sve jer sam malo više igrao, Counter sam slabi igrao, nisam da... Daj produkcija kameru da znaju ljudi. Tako je malo zakrivljeno. malo zakrivljeno. Pa ne znam, nisam primetio. Ali mi je snajper nekako i dalje previše blag za ovu igricu i nema neki preveliki... Ne znam kako bih se izrazio tačno. Nije jak koliko je bio u CSGO-u. I možda mi fali da bude malo jači, da malo više utiče na igru. Ja ne znam da se zapravo nešto konkretno promenilo od onog peča koji su progurali tokom Katovica, odnosno između dve faze. Za? U smislu, pick advantage. Pickers advantage, ono što su smanjili za koliko je beše ono bila priča? 16 milisekundi, jel? Da, da. Just, mi smo pokušavali da saznamo malo tamo šta znači tih 16 milisekundi, ja stvarno ne razumem, pa ne znam. Da se vidi, u igri se vidi, kad igraš se vidi. Ali vidiš? Ja vidim. Šta ja mislim da vidiš, ajde, ti samo daj, nisi svjestan. Moguće, ne kažem da nije. Samo... Ja mislim da je sada moguće držati ofugao. Ja mislim da do sada nije čak ni ofugao pomagao. Da, nije bilo realno, da. Novo su brzo deširili. Ti prvo, u CS2 i dalje i po novim podešavanjima i šta god, ne možeš da čučeš u ćošku da stojiš. Ali donekle isto bilo u CS2, samo u CS2 baš bilo nemoguće. Ne možeš da čučeš jer ti da ne možeš stojiš. Da budeš toliko brz koliko protivnik ima veću, toliku prednost da izađe i da te ubije. Znači, držanje ćoška nekog ne radi posao. To je bilo isto i u CSGO, donekle. Pa su ljudi izmislili off-uglove. Ali u CS2 ni off-ugao nisi mogao držiš. Sad off-ugao možeš držiš u CS2-ci, sad možeš u CS2-ci da povežeš 2-3 igrača, što isto ranije nisi mogao. Tako je. Ja mislim da je sada mnogo bolje ja od toga. Ja sam čist primer, da. Ja mislim da je od update-a onaj za Katovice mnogo bolje. Mnogo bolje. Ne, definitivno jasno. To si u pravu, sigurno. I vidi se da nema više onih... Ne znam da se sećate, izašao je Donkov klip sa Miraža. Kako je onako ubio ljude da ga ni ne vide. To je sad s ovim novim update-om. Ali to nisam vidio ni kod koga drugog osim kod njega na tom klipu. U smislu, kada držiš snajperom neku liniju... Kad, iz Fireboxa kad CT-u, kad prolazi dva puta. Da, kad ubija ljude u konektoru, kad svoji Brazilci smeju. Da. To je sad s novim update-om. I to sam prvi put video da je tako neko toliko... Možda je to samo bila nevjerojatna brzina. Ali, što kaže svojke, sada snajperi kada drže ugao, ubiju čovjeka. Da, imaju šansu. Da, imaju šansu. Ali eto, na primjer, sad kad si pomenuo snajper, uopšte nisam razmišljao o tome, a i boga mi davno, još baš kad je negdje izašao taj update, mislim da je Roga bio, da sam s njim igrao. Kaže, koliko je dobar sad snajper, mnogo je brži metak. Jeste, zato što... Ja to uopšte nisam, mislim, možda nije to brži je neki metak. Subjektivni osjećaj. Tako je. Ali on kaže, sad je kao što je u CSGO bilo. Ja sam nisam snajper, pa ne što mogu znači da... Znači brži metak. Ne, nego je spori igrač. Imao je... Faktički spori igrač za tih 16 milisekundi, pa je metak brže, kako ti objasnim. U smislu, ubijaš ga. Aha, sad kapiram ja. Razumeš što hoću ti kažem. Da. Nije više igrač toliko brz, pa njemu možda delovalo da je metak brži, u stvari je igrač sporiji. Dobro. Mislim... Okay. Nije se Roga dobro... Izrazio. Odrazio. Ali... da. Ali ti nešto da ubaciš, da izmeniš, da promeniš, da... Šta da menja kada sve super, viš da radi se. Da, meni super, da. Imam 50 FPS-a, ali ne uključujem ono show u FPS, tako da meni super, na Inchantu pogotovo. Ja sam jedan od onih koji je, kad smo kao igrali, sećam se Šokice i ja smo uvek pričali. Mi smo baš bili ono Sense 3, volume koliko već treba i može live rock. Ja sam i dalje nekako odstao pri svemu tome. Tako da nemam ja tu neke sad... prevelike zamerke, ništa mi preterano ne smeta. Mene samo zanima, ja se eto s tobom sam pričao na tu temu, pominjali smo danas kod onog novog keša, mozgali smo šta bi to novo moglo da se ubaci u kanter,
da bi eto u nekoj narednoj verziji za 2, 3, 5 godina, nebitno, pa da nam donese nešto novo. Pa smo pričali o nekom bušenju ivice zida koja pravi kao prašinu, kao da izbacuje neki, kako se to zove, nije beton, nego fasadu kao, pa da ti na taj način možeš malo da zamaskiraš pogled pa da pikuješ recimo pored te neke prašine, otko znam. Kao otprilike efekat Nade kad pukne pa ostavi crni dim. Ali ovaj, tako neke stvari, noviteti, mene to zanima šta će doneti nešto u budućnosti. A ja se iskreno na konto cele te priče slažem negde sa Jure. To mislim da u suštini kada se podvuče crta, mislim da Valve radi dobar posao. Ja mislim da radi bili Valve, oni kritikovani. I sad ja tu da im sam im potrebam da nešto tu novo mozgam, ne treba ovako, treba ovako. Meni je okej za te za smokeove, za taj utility. Meni je to sasvim u redu, jer taj smoke treba tome da služi da tome da prekrije neki prostor. S druge strane, ako postoji dovoljno dobar igrač i najmanji gap će taj igrač znati da iskoristi. Ako će to da pomogne na nekom low elo meču, samo napred. Ja samo bih voleo da u nekom momentu verujem da nije moguće. Mislim da bi sistem kao što postoji u Doti, da imaš, mislim kao što je Faceit, ali da bude implementiran u igru, mnogo povećao broj ljudi, igrača i nekako da bi nas lepše razdvojio možda nego Faceit, u smislu kao nekog rankinga, i da bi mnogo povećao kvalitet igre koji ljudi igraju direktno iz igrice. Ima mnogo ljudi koji su zarobljeni u matchmakingu, koji možda ni ne znaju za Faceit, iako je to nama nepojmljivo, ali tako je. I ovaj, mislim da se to neće desiti jer okay, ESL sa Faceitom je tu gde jeste, ali mislim da bi tako jedan sistem doneo još više ljudi koji bi igrali, mislim... Izvini, proverao nešto. Koja sad priča trenutno stoji, pošto sam se ja malo izgubio u svemu tome što se tiče zvaničnih servera i ne znam Faceit servera. No, mislim, isti su serveri, sad... nema razlike, preterane. A ne, ali kao, pa čekaj. Isti su, kao... kompletno su isti. Zato što na je... premijeru i na Faceitu, sad su isti. Da, isti. Dobro, smijem da pitam koliko bita i da li neki... Ne znam koliko bita, možda se nešto, možda Faceit, ako je nešto, ako im je Valve ostavio neke opcije da oni mogu nešto čačkaju, pošto su Faceit serveri realno u onom trenutku pre nego što ih Valve nije nerfovao, bili mnogo bolje. Da li je to bilo 128 i cela ta polemika, ja ne znam, ali Valve rekao ne može. I sad su svi serveri isti. E sad, da li je Faceit ostalo nešto gde oni neki... prostor za manevar da oni nešto te servere Vigle mogu room. Da. Ja ne znam, ali meni je dolo da isto. Igrao sam premier, igrao sam Faceit. Ja bih rekao da isto. Dobro, al možda mi kažete koliko tika? Šta sam rekao malo pre bita? Šta je sa to? Jel 128 ili 64 ili sub tik? 64. Sub tik 64, šta god to znači. Dobro. Ma mislim da ajde kaži, ja nestala ne mislim, htio sam potpuno da okrenem na drugu temu, problem broj 1. Ja stvarno mislim da je to problem broj 1 trenutno, pogotovo zbog tog rankinga koji si ti pomenuo. 4. Da, jasno, to definitivno. Mislim da najveći broj ljudi ne uživa u Counteru zbog cheatera. A najveći broj ljudi su casual igrači, ali sve je jasno kao dan kad ti pogledaš, na primjer, recimo sada tier 2 scenu, ili ajde, tier 3 scenu, i pretpostavljam sve gore što dublje ideš, ali broj cheatera je jeziv. Na tier 2 sceni ja garantujem da danas 50% ekipa misli za drugih 50% ekipa da čitaju. Tako je. Ne znači da su svi u pravu, ali je čitara toliko da su sad svi svima sumnjivi, čak su Čojva, čini mi se, juče prekriče prijavili ne znam gde za neki čit. Ja mislim mogu da stavim ruku na panj da Čojv nije čitara. A ne, dobro, Čojv naravno da. Mislim, za dečka koji igra toliko dugo, za nekoga koga poznajem i znam kako razmišlja o Kanteru, mislim da je Čojv čitar baš na tezanje. Baš. Ne, mislim, i čak mi je rekao, ne znam koja je ekipa prijavila, rekao mi je, čovjek mi je rekao, ja znam da ti nisi cheater, ali su tajminzi bili toliko dobri da ja morate prije. Pa mislim da je bolo se. Ora tom što je čovjek skoro, relativno skoro bio na RMR-u, tako u je, smislu tako je. Polako je tako došao. Je. Nije, a, sad nije kao, se pojavio ni otkud. Tako je, nije on sad kao dečko, ne znam koliko užasno u svojom karijerom, pa sad ću odozvati cheater ili ništa, ili se upraštao. Mislim, baš bez razloga nema šta, ali, na primjer, evo sad izašla situacija za Dalimenog, da je pitao i sve, da je stvarno sve pa neke stvari... izgledaju jako sumnjivo, mislim to. Bukvalno neke stvari su neverovatne. Koliko god taj momak bio okej okay i iz tih nekih priča da nema šanse, stvarno su jako sumnjive scene, da se zapitaš stvarno da li on nas pravi ludima ili stvarno on čito, ili kažu da je neki trener njihove ekipe. Ovaj, ali meni dobi ban, je li tako? Što pokazuje? Da. Da, to je to.
Trener banovan, igrač banovan, tim diskvalifikovan, ali ne mogu da... E, ovo je ona polemika. Ovo je sve na kvalifikacijama za Dallas. Tako je, kvalifikacije Open Quali i Evropski Izvini, za Dallas. Izvini, na što moram da kažem? Stvarno, moram da se vratim samo korak nazad, jer to nigde nije bilo napisano ništa. Bile su kvalifikacije za RES, pojavila se poljska ekipa koji je Lima na osnovu nekih informacija, tada pobedili su Nine i svašta nešto, bili su mega sumnjivi, Lima je pauzirao breket, banovao ih je na svoju ruku, na ispred firme i pogledano je to sa više strana, na osnovu uzoraka koji su odrađeni, banovana ekipa sa kvalija, gde je onako došlo do nekih situacija gde kako smo mogli da banujemo ekipu bez informacija o čitovanju, bez ičega, posle 7 dana su dobili banove svi. Tako da, bravo za Lima. Bravo za Lima. Zato što mnogo je teško da ti sprovedeš tako neku stvar u delo, da. Pogotovo kada radiš neki turnir koji je dosta bitan, gde što kaže svojke, može neko da se pokaže. Ali ovako je bila specifična situacija gde ja mislim da stvarno, kada tako nešto, to treba da se stane tome na put. Ja kažem bravo Lima ne zato što nisam iznenađen što je on to uradio, zato što znam Limu, nego mislim da će većina admina morati tako. Evo, sad izvini za šalom stranu, meč od juče, gde se ovo desilo, admini su reagovali i banovali ekipu i prošlo je tipa zero tenesiti. Ne, jeste, ali nismo pročitali ovaj post do kraja. Problem je u tome što su oni banovani kada su došli na meč do HLTV-a. Ne, razumijem, i vraćen je samo meč u nazad. Tako je. I vraćen je samo meč. A na primjer, iBallers i JW izašli i napisao kakva je ovo glupost. Ja sam izgubio od njih u prvom kolu. A razumem, ali samo da razumeš druge strane, isto smo i mi uradili. Pre toga ne znam koga su pobedili, nije bilo bitno, ali ovde se priput pojavilo da su čitali pa uzeto razmatranje, ti možeš da vratiš breket koji tu gde jeste. Ti ne možeš da vratiš breket na početak. Nije moguće. Ali postoji način. Pa, postoji način da ti, postoji te ekipe način. Koje ta ekipa izbacila odigraju meč izolovano od breketa na serveru. Svojke, to je mnogo ekipu nazad. To je mnogo mečeva, nema vremena, kvalifikacije su slažem, dana. Ali mislim da je to realnost u kojoj živimo baš zbog problema čitera. Upravo, ne, jer onda dolazimo u druge gluposti kao što se desilo za RMR. Onda Pera ide na RMR, svi pričaju su čiteri i Aurora, jeste videli onaj post? Jeste, ona baš ružno, ali dobro mislim. Baš je ružno. Nisam vidio. Baš je ružno, pa pre nego što je Pera zaigrala svoj prvi meč, Aurora je rekla da daje... 303, ono kako ide za čit? 3-2... 3-2. Da. To je kao za bacanje. To je meme iz Dote još od pre ne znam koliko godina kad su neki prvi igrači nameštali meče, pa su 322 2000 ili šta već uzeli i onda je 322 kao... Šifra za nameštanje. Šifra za nameštanje, e. I onda je Aurora izašla i rekla da će za svaku rundu koju Pera osvoji da donira $322 pod uslovom da jedan meč dobiju. Pera nije uzela 13 rundi ukupno za tri meča. Okay. Mislim, aj sam, lupio sam, ali odigrali su katastrofa. Da. I sad... Ja ne znam šta da mislim o tome. Ja ne znam, mapu bili su sumnjivi dosta, ja sam vidio neke situacije, snimke i stvarno kamion i ta cela priča, ali ja ne znam da su oni čitari. Ali onda dođeš tu ružnu situaciju da Aurora, zamisli sad ja ti igramo i onda nam neko tako, da kažemo, stavi nacrta metu. I to ne je ništa suptilno. Oni su čitari, njih je Aurora prozivala na sva usta, između ostalo, zato što su za taj isti RMR od njih izgubili. Tako je. I onda su se oni našli tu, šta već, pokradeni, iščitovani. Od čitera ispali iz kvalija i onda su okačili to. I onda ta ekipa, da li oni bili čiteri ili ne, odu i stvarno odigraju loše. I šta je sad? Jesu oni čiteri? Ili je pritisak nad njima toliko bio veliki? Ali su pobedili veliki? Jednu mapu svojke. I jel jesu? Mislim da jesu posljednju mapu. Ja mislim mapu, da ništa. Da nije Pera, mislim, ne, posljednja mapa izgubili su 2-1, ali mislim da su pobedili, zašto ti kažem, jer su bili za malo, a baš me zanima da vidimo, ako možemo da... Sad ću ja nađem. Evo. Jel nam živa režija tamo u jednu trutku smijenje, ali boga mi, ljudi, otišli sam skoro u 3 sata. Svak čast. 10 i nešto, nije 3. Pa, da, kažem u 3 sata. Pera 0-3, mlađu. Pera 0-3, uzeli su Prizija 1-2, proti Prizija. Znači, uzeli mapu i nešto je bila borba u nekom momentu, pokušam sad da uđem. Zato što sam gledao meč. Znači, a ne, 13-1 je bila posljednja mapa. Drugu su, prva mapa... Bila je borba neprestala. Ne. Prva mapa je bila 13-11. Znači, napeto. I drugu su mapu pobedili 13-7 je bila druga mapa, ali bilo... Što sam gledao, tipa beo prvi hal 5-7. Nije ni bitno. U svakom slučaju, pobedili su prvu mapu u Pera. I za malo da... Poenta priče... Jeste, slažem se. Kamion kojeg su mađarski igrač, kojeg su svi optuživali, je bio neverovatan online. RMR je odigrao ubedljivo najgori, poslednji igrač na RMR-u sa 0.64 ratingom. I šta sad ja da mislim o tome?
Ja sam pritisak. I dalje i ja sam i dalje objektivan u smislu možda je čitar, možda nije. Ja ne znam. Pritisak 147. Ali to je taj problem. To je taj problem gde ja ne mogu da znam više ko je čitar, ko nije. Tako je. Jer toliko sada ima, toliko stvari se dešava da ja više ne mogu. Ne mogu pohvatam više ko čitao i ko ne čitao. Slažem se, ja sam s tobom za te čitare slažem 200%, verujem da se svi na ovom svetu slažu. To je nevjerovatan problem i ja ne znam, verujem da bi svi dali da se tome dođe kraj. Dobro, a kako? Pa ne znam, verujem da ti 200.000 programera, brate, što radi. Uopšte ne radi se uopšte o programerima, malo sam čitao tome, to je neka tema van kantera, važi za generalno gaming, ali da je... Kako se jure međusobno, kad ovi izbace način kako da zabrane nešto, ovi nađu neki novi. Tako je, sad je to dobilo jednu novu dimenziju gde, i to nije tajna, Valve je rekao da oni hoće da implementiraju AI anti-cheat, veštačka inteligencija. Dobro, razumem i šta sad, znači AI, ali šta to znači konkretno? Pa mislim, cheat je neko je u kodu, nekom delu koda, šta gotovo bilo, ne, radar, nešto. Hack ili što ostalo, našli su neki exploit, postoji neka rupa da to iskoristiš. I sad umjesto tih programera koji ti to kopaju i možda nešto ni ne pronađu, možda im nešto promakne, imaš veštačku inteligenciju koja to pronalazi. Tako je. I to je sada mrtva trka između kodera u smislu čitera i anti-čitera. To. I to može da bude jezivo dobro i jezivo loše. Tako je. Samo je pitanje ko će prvi tu, ja bih rekao, da pobedi u toj trci. Mislim, to može da bude kraj pa svih nije, čitera, a može nije, da bude i druga. Zar nije to neprestana trka? Nije to kao da trka koja ima kraj, je li tako? Zapravo, stalno jedni drugi sustižu i prestižu. Mislim da pa ja sam, to ovo su stvari o kojima mogu pričati kao like totalno. Isto. Ali ja kontam da postoji, u kodu u igri postoje ti exploiti, gde ti možeš da kodiraš nešto, da zaobiđeš igru, da... Što zove to, izvini? Exploit? Dobro, ne znam, delo mi da ni ti sigurno exploit, što je okay. U teoriji exploita ima samo određeni broj. Da li je to 1000, 5000, milion, 3? Razumeš što ću ti kažem? Da. Ne baš, ali da. Mislim, ne razumem, ali verovatno i postoji neki broj za koji ni mi ne znamo, kao što nismo znali za coaching bug, je li tako? Do jednog je, tako, momenta. Tako je, zato što se nije znalo za taj propust, o tome se radi. I dobro, šta će sad, AI će da pronađe sve te moguće opcije ne. Na koji način ti možeš pa, da napraviš kod ili... Ne, zavisi koga pitaš. Ja ako sam čovek koji prodaje cheat, imam neki ekskluzivni za Tyrian Pro igrače, za ne znam koju lovu, Dobro. Ja imam veštačku inteligenciju koju mi nalazi exploit koji još niko nije našao. Ali ti, ako si Valve, i isto to radiš, Aha. Ti hoćeš da nađeš sve rupe u svom kodu, da se to ne bi desilo. Čekaj, a to te pitam, da li AI traži rupe ili traži kod koji je neko ubacio u rupu? Ja mislim da može da mislim da traži rupe. Da li znači prevencija. Možda viš anti-cheat koji je AI. Je li tako, prevencija? Možda viš i anti-cheat koji će da bude AI. Pa to rade, to je Valve i rekao da to radi. E, pa mislim, znači... ne radi se pritom, ovo nije nužno samo Counter, ovo je esport, generalno. Da. Tako da ne znam šta da mislim o tome. To zvuči, ja mislim da to bi trebalo bude pozitivno na kraju. Jer kao što mislim... Kako će ispasti, upravo što si rekao. Ništa sa veštačkom inteligencijom na kraju neće biti pozitivno. Imao je pitanje gde je kraj. Imao je naš kolega Đulabić dobar post na Twitteru na tu temu, ali ajde, to je van... slika iz kojeg je to prvog Terminatora. Kako se zvao onaj klinac, onaj Michael Connors, ne? Ne gledam film ovaj. Ne, čekaj, Connelly, ne, nije. Ja mislim da je Connors. Nije ni bitno. Je, možda jeste. Neka njegova slika, neki kadar iz filma i kao on dok vas gleda kako se igrate sa ChatGPT-em. Bukvalno. Da. To je jeziva tema. Ali dobro, u ovom gaming svetu, ja mislim da to na kraju, ja mislim da, opet, šta ja znam, ne znam ništa. Ali ja mislim da pronalazi rupe, ovo što si ti pitao. I onda postoji samo određeni broj rupa, valjda, jel? I meni to... Možda ako ubaca anti-cheat, možda će taj AI da pronađe gde je ovaj popunio te rupe s cheatom, pa da ga... meni zvuči nekako... Da, meni to zvuči logičnije. Mislim, ovo, ne znam. Nekako, ne pije mi vodu da postoji samo određen broj kao mogućih... A mislim da se to konstantno svakako menja. Ti izbaciš neki update, nešto izmeniš, neki novi exploit si stvorio. Znaš, ne mislim da je tu ikad kraj. Dobro, da. Ali kontam da je to neka trka. Možda si ti u pravom lađu. Možda je pronalazak već postojećih... Ne mogu verujem da učam od svake. Aha, je li ovo prvi put? Pravo, ali vidi, dobio si možda. U pravu si ja. Da se hvataš za slanku. Dobio si možda.
Čovjek mi da pohvali više. A, ja bih vas da pohvalim kad smo već kod hvala. Evo kažem, treći ubili, sat, ja? Da, da, svaka čast, puna tri sata smo ovaj, danas izdržali. A moram da kažem da, ovako, najiskrenije, sam malo u vas razočaran, jer danas smo imali onako, kao što u školi zovu, otvorena vrata. Da dođete, da od početka se priključite u emisiju, spremio vam je svojke jedno zanimljivo pitanje. Kad ono, koliko smo imali dvojice, nema veze. Kao naš šef, jel? Nema veze. Ovo je bio novi update. Da. Ova pitanja ćemo sad imati stalno. Nije se primilo, što kaže Jure, prvi put, ali već za sledeći epizod. Prok, biće neki exploit za sledeću epizod. Za sledeću epizod i prok neki, pa ćemo malo bolje. Možda neki heal padne. Smislit ćemo nešto. Jure, ili imaš nešto za kraj što nismo stigli da te pitamo, što nisi stigao da kažeš, a baš bi voleo da si rekao? Nemam. Nemaš ništa? Nemam, u principu. Što pozdraviš nekog? Znaš, ono, makneš kao. Ne, znam, ali... Evo. Ja htio si jedan šorom u tvoju, ja ne mogu da verujem, neće preći samo na drugu stranu. Nema ništa, ne, stvarno, u principu ništa ima, ja se nadam, radimo na nekim novim stvarima i nema šta puno da najavljujemo, bit će u nekom momentu onako dostupno za sve, ali ja se nadam i više on eventova i svašta nešto. Radimo ovu RES ligu koja će imati LAN finale. Tako da ovaj... samo čujem kod Draguljča odavde. Samo čekam da završi. Ne. Zato što zbog one priče kao treba to zbog PR-a da uradiš. Mlađo, ti sad treba kažeš, ljudi, kakav će RES da bude? Mislim, ako će budeš NIP ili Astralis. Ne, vidiš da sam... ljudi! Vidiš, ali nije nego ti si ostao na RES-u. Ne vez, ne. Nema vez, znači. Nebitno. Ovaj, poenta je što... stvarno mi je drago da možemo da radimo na nekim LAN eventovima i nadam se da će ih u budućnosti mnogo više biti. Za početak videli su ljudi da se odigrava RES Liga i da će biti finala u Beogradu, tako da to je samo prva stvar. Ja se nadam da u narednih mjesec, dva, možda i brže dobijemo i mnogo neke veće informacije i vesti, tako da eto, to je u principu nešto što zaista radimo dosta da dovedemo neke turnire ovde, što je stvarno možda negde pobjeda svih nas i da zajedno napravimo nešto veliko ovde. Što je najgore, ne znam koliko uspeš da ispratiš baš svaku sekundu podcasta, ali kad se jave, ljudi često imaju to pitanje i često pišu i na Instagramu kad će biti neki turnir. Tako da mi je drago da si im bar malo zagolicao maštu na ovaj način, pa neka ipak sve ostane ja se radim i aktivacije. Odvoje, da ne objave, da ne bude... Da, ne, pošteno, naravno. Ja se radim i aktivacije i druženje i sve nekako to fali u celom ovom... ekosistemu koji je postao online, koji je postao igramo Face It sa random ljudima, daj malo se družimo i da vratimo neke stare navike. I... Sad bi ti pružio face bump, ali mnogo. Zato face voli ovu sobicu ovde malo, razumeš face bump. Ali hoću da ti kažem da fali druženja, fali svega, ja se nadam da li kroz eventove, da li kroz mini manifestacije, da li kroz jednostavno neka druženja najobičnija, i počnemo malo više da se družimo. Može. Super. Jure, hvala ti puno na današnjem gostovanju. Znam da hvala vam. Imaš posla preko glave i izdvojiti ovako vreme da se družiš malo i porazgovaraš o kanteru sa nama nije lako. Tako da hvala veliko i da nam opet dođeš uskoro. Sad nećemo baš da te isforsiramo ono nešto za redom. Hvala vam na pozivu s vama za ovaj podcast posle 4 godine. Ja sam jedan čekao da se znao. On čovjek pun posla, mi ga zovemo i zovemo i on nikad ne može. Svaki put ispadne Leško, nisi zvao Leško ovako, onako. Ne samo s tvoje strane, nego i sa Bajicine strane. Doduše, ajde to je malo priča za Pro Bro i tu te neke druge emisije, ali... To baš lepa emisija, gledao sam na TV, da. Nekada, jel, davno. Gledao sam, da. Nisam bio nikad, odlušao. Ja sam jednom slučajno... Ali eto, sad opet ispadne, nije bio nikad. Ja čovjeku napravio... Upravo si, Jori, uviđam neki šablon ovde. Da, to ti kažem. Ne znam šta je sa Leškom. Ne vezi. Da. Hvala, Jure, što si bio. Volim, kako kažem, izvolite nekog kojeg voli vas. Zajedno volimo. Cijela priča. Svojke, ono što ti i ja negdje imamo da najavimo za naše gledalce, jeste da, u stvari, prvo od sutra kreće Blast Showdown. Simple, u Falcons dresu. Tako je. Prvi put gledamo Simpla nakon one njegove duge pauze. Nije neki najveći turnir, ali opet bit će nekih zanimljivih priča. Biće, nadam se, nekih zanimljivih meča. Bolje nego Blast grupe, to je sigurno. Pa, makar neko je, ispada s takmičenjem. Tu je, da. Ima neku težinu. Tako da od sutra na Arena eSport kanalu uz Svojketa i Milana na početku showdown, onda ću se tamo od petka priključiti i ja, tako da onako nedostaje mi malo kastovanje da se vratimo u pravu formu, a i ovom prilikom da vam najavimo naredni podcast, ili tako Svojke, koji će biti nešto ranije nego obično. Nećemo praviti onu neku
uobičajenu dvonedeljnu pauzu, već narednog četvrtka, za tačno 9 dana, ali sam dobro to izračunao, jasne, ne znam ko je tačno datum. Možda 14. Pomogne? 14. mart, četvrtak, 19.30, i ja ću sad ovo javno reći, pa ako ispali, nek bude njemu na dušu. Nemoj da budeš Astralis. Kako? Nemoj da budeš Astralis. Da ne najavim. Da, imamo super gosta. Četvrtak 14. Šta pa da sve? Ne kažem? To je sve. Da ne kažem ko je? Pa dobro, pratite društvene mreže, malo aktivacija, što kaže Jure. Ja sam timski igrač, evo, složit ću se sa svajketom. Biće super gost, narednog četvrtka od 19. Vaš gost za sledeći četvrtak je... Evo, ne, kaže svojke da ostavimo u nekoj tajnosti. Šta vi mislite ko će biti naš naredni? Pišite nam na Instagramu i pišite i na TV-u nekako, ne znam, napišite nam u svakom slučaju. Nemoj uhvatit će neko Polmazda. Da, posle smo mi krivi. Nismo napisali ono obaveštenje. Dobit ćemo i tužbu na adresu ovde u Relog. Dosta je više trajalo ovo. Objava, odjava, hvala. Umorni smo i mi. Hvala na pažnji. Dugo i iscrpno ovo bilo. Ostanite uz naš program i prijatno.